Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega se zahvalimo svima koji nas podržavate mesečnim pretplatama preko Patreona. Hvala puno na tome. Znate da nam beskreno znači vaša podrška. Ukoliko želite nas podržite na taj način, linkovi su u opisu podcasta, bez obzira na platformu gde nas slušate. Također, hvala svima koji nas podržavaju jednokratnim uplatama preko PayPala. Ukoliko želite nas podržite na taj način ili preko kriptovaluta, link je također u opisu podcasta. I naravno, kao i uvek, želimo se zahvalimo našim dragim sponzorima, pre svega kompaniji Red Bull na podršci koju nam pružaju sve ovo vreme. Hvala vam puno, znate koliko nam ona znači. I naravno, našim partnerima iz sajta za kućnu dostavu, u pitanju je Volt. Kao što verovatno dobro znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite popust na prve tri porudžbine, tri puta po 200 dinara, dakle 600 dinara ukupno na prve tri porudžbine i to je to. Moj sledeći gost, osim prvog atributa, ne znam kako ću drugačije da ga opišem, prijatelj, to je jedna stvar. Sve ostalo nekako dolazilo u životu njemu, kroz život mu je dolazilo vremenom. Prvenstveno je bio fudbaler, dakle profesionalni sportista, potom pesnik, eseista, kolumnista, neko ko učestvuje u javnom životu naroda na prostoru bivše Jugoslavije u velikoj meri na različite načine. Dugo smo se dogovarali za ovo gostovanje, ali zbog njegovog života između Bazela i Beograda je to bilo dosta komplikovano, naravno sa koronom još teže, ali najzad je uspeo da dođe, izdvojili smo jedan fin komad vremena da bismo se lepo ispričali. Njegovo ime je Ivan Ergić. Uživajte. Ivane, dobrodošao kućo. Hvala na pozivu, evo. Probudio si me, još sam pospan, tako da se nadam da ću biti suvisao. Nemoj da brineš ništa, samo polako ćemo da se otkravljujemo, to mi služe ovakvi razgovor, jer nema formata, nema vremenskog ograničenja, ne moraš da budeš ništa što ne želiš da budeš. Ali da, za one koji slušaju i gledaju, ti si u stvari, si više noćna ptica, znaš, zbog, ti ne zaspiš pre 3-4 ujutru. Pa jeste, to mi je neki bio ritam, to je strašno smetalo prvo moje majci, pa tek onda posle mojim trenerima, tako da se čak znalo desiti da trener pomeri trening za posle podne zbog mene, kao neke stvarno male zvezde. Da, jer sam stvarno bio neupotrebljiv do nekih 12-1, tako da, ali stvarno ja sam, čak su me slali kod nekih terapeuta, nekih psihoterapeuta da pokušam da promenim to. Oni su mislili da je to pitanje discipline, ali stvarno nije bilo pitanje discipline. Niti sam ja bio nešto previše umišljen, kao je sad, svi moraju da se prilagode meni, nego je stvarno pitanje bio ritma i to su mi potvrdili neki psihoterapeuti. Tako da, eto, kao, mada bilo recimo kad smo na priprema, tu nema, tu ustaješ u 6 ujutru i toliko treniraš da te onda sastavi u 10 uveče da zaspiš, hteo ne hteo, tako da bilo i tih perioda kada sam morao da se prilagodim, ali mislim da je to deo nekog mog bioritma. Stvarno, znaš, vidiš, uvek je, mnogi su ljudi pokušavali to da ubace kao argument, znaš, ali su zapravo u suštini bili lenji, kao, znači od osnovne, srednje škole imam prijatelja dobro koji ne znam da li se, znači uvek je bio vrlo dobar, odličan uspeh, pametan, strašno tip, dobro, sposoban, vredan, radan, ja ne znam da li se on 5 puta pojavio toku našeg osnovne škole, recimo, na prve podnevna smena, znači da je došao na prva 2 časa. Znači nikad došao do prva 2 časa. Misliš, kad si rekao argument, mislio si na izgovor. Kao pa da, da. Kao, pa ja mislim da jeste meni izgovor, zato što ja jesam po prirodi, ja ne poričam da sam lenj. Da. Zato sam na početku pomenuo moju majku, znači da, ona dan danas tvrdi da sam ja lenčuga. Ali gledaj, znači svaki neki uspeh, ajde recimo relativno, uspeh zahteva neka odricanje i neku disciplinu, tako da sam bio baš tolika lenčuga, verovatno ne bi napravio neku karijericu, tako da mislim da da, jeste donekle izgovor, ali znaš, meni je isto izgovor, pošto se dugo se bavio filozofija je moja prva ljubav, Minervina sova izlazi uveče i kao svi ti neki filozofi, što isto koristim naravno kao izgovor. Ja, apsolutno. Da, ta neka refleksija dolazi u nekoj tišini sobe i mrak je negde
neki štimun koji daje, ovaj, koji daje, koji može da, da negde podstakne to, to razmišljanje. To, to je isto jedan izgovor. Da, to je možda i romantizacija malo procesa stvaralačkih i umnih, pošto ja sam se isto tako ložio, posebno pod uzorom, uzori su mi bili ono rani među piscima, ne znam, od Hemingwaya do ne znam koga, i onda sam to imao, kao klinac sam se tripovao, pam, pijan, piši, trezan, ispravljaj, naš noću, ono, treba do, do ranih jutarnjih časova, znaš, i te fore, ali ja nikad nisam bio večernji tip, nikad, znači čak i na fakultetu kad smo... Večernji ili noćni? Noćni, noćni dobro, tip, znaš, znači čak i na fakultetu kada smo, ne znam, ono, spremali grupno ispite i to, pa se nađemo kod nekoga u 9-10 uveče, pa napravimo one litarske kafe i kao rokamo celu noć. Brate, ja se ugasim, ja nema šanse, ne upijem ništa, ja sam baš jutarnji, ja moram rano ujutru da ustanem, ja sam funkcionalan kao car do jedno 1-2. Ali dobro, znači ova priča o bioritmu nije izgleda samo izgovor, znači stvarno ne, postoji nešto. Ne, postoji nešto, da, znaš, da, ali, da. Ali ne mogu da kažem, ali opet... Ali apropo ovoga što kažeš stvaralač, romantizacija stvaralaštva, ovaj, samo da ti upadnem, ovaj, pošto često sad, od kad i ja kao nešto piskaram, ovaj, meni jako ide na nerv to kao da se mora biti samo destruktivan da bi bio neki pisac ili umetnik u bilo kom smislu. I mislim da, se, da je to ono strašno, ta vrsta samodestrukcije koja postane neka vrsta lifestyle, ono, i kao mislim da ti pisci i umetnici sami sebi ovaj, jednostavno pokušaju dati na značaju na taj način. Ja mislim da postoji dovoljno ljudi koji su bili genijalni čak, a da nisu bili nimalo samodestruktivni ili poročni u tom nekom smislu. Odmah mi pada na pamet Thomas Mann. Eto, recimo, jedan, a on genijalan je pisac. Tako da, ili ovdje kod nas Krleža, recimo, koji isto nije bio nimalo poročan, a po meni je ono naš najgenijalniji esejista, pre svega, pa tek onda pisac. Tako da, ono, čisto mi je palo na pamet dok si to govorio, ovaj, da povežem malo sa ovim mojim. Ne, ja stvarno nisam ni malo poročan, niti sam samo destruktivno, ali stvarno imam ono, eto, neki gludi bioritam da ono do 2, 3, 4 stvarno ne mogu da zaspim. I što je najgore u svemu tome, kao od tih nekih 10 uveče pa do 3 mi je negde sam mentalno najvitalniji, recimo. Mm-hmm. Tako da, eto, tako to izgleda. Da, ja sam najvitalniji od 5-6 ujutru. Pa, na primjer, do negde 11 podneva, već oko 1 posle podne gotovo. Znači, ja šta sam od obaveza poslovno gledano imao da obavim, uključujući i sastanke s ljudima i samu delatnost obavljanja posla i, ne znam, ono, sve druge vrste obaveza tog tipa koje zahtevaju da si ono kreativno uključen i da razmišljaš ono i da brzo reaguješ i tako dalje, to je do 1 posle podne. Od 1 mogu da obavljam ono, one glupe administrativne stvari, tipa čekam red u banci da bih nešto platio ili ne znam što za knjigovođem, ovo, ono, to su stvari koje mogu odraditi od 1 do 3. Posle 3, gotovo je. Da, da. Mogu da se vidim s prijateljima, sa porodicom, možemo da se zezamo, da se opuštamo, možemo da ono, pričamo o svemu i svačemu, gledam, uživamo kulture, šta god. Ali da radim nešto, gotovo, fokus je, ćao. Šta sam dogovorio, do 3 dogovorio sam, posle toga nema šanse. Siko moj stari, ono, pošto spomenuo Kevu, ono, stari je taj tip isto, ono, znam, kada smo, ovo, posle karijere, kao, pošto stari je građevinac i onda on radi sve te poslove neki, ja mu kao pomažu nešto oko toga, iako sam, ono, totalni tantu za bilo koju vrstu biznisa, i onda on isto, apropo, ono, trenera što sam pomenuo, što pomera posle podne, onda on, zbog mene, kao, jer par puta me vodio na te neke sastanke i ono, otprilike u 10 ujutru, ono, na nekom važnom sastanku, ja ne mogu 2+2 da zbrojim, otprilike. Da. I onda je kao i on krenuo da pomera, ono, posle podne, i onda kao oni stara, eto. Oni su ta stara škola, znaš, ono, kada oni kreću svoje priče kako je njima bilo teško, kako disciplina važna u životu, on, mislim, kapiram sve, ono, ali eto, kao, ne mogu ovo da promenim. Da, znaš, ja, meni je to možda malo i od Keve, znaš, moja majka je bila, ovaj, vrlo, kako je to Thomas Mann nazivao, vaspitanje čeličnom pesnicom. Znaš, kao, kući je bilo vojnički, znaš, ovaj, sa mojom jako majkom. Slično, jako slično, da. Da, i majka je skroz, ta škola socijalizma, to nema, znači, zna se kad škola, kada društvo, kad ovo, izlazi dovde, ovako se vraćaš, da sad u krevet. Jeste, jeste. Znači, tad se ruča, tad se doručkuje, ako nisi došao na vreme za ručak, nećeš ručati. Jeste, da. Nema da te čeka posle nešto. Nećeš ručati, gotovo. Jeste. I kod moje majke rani su ručkovi. Mi smo u podne, pola jedan, na jedan najkasnije da je počinjao ručak. Da. I meni bilo čudno kasnije u životu kad odim, kao, dođeš na ručak, ja se pojavljam u podne. Kao, šta ćeš vratiti ti ode? Kao, pa na ručak, kao, znaš? Da, pa da, kao da. Mi ručamo 5, 6, ne znam, znaš. To je za mene bio stran koncept. Jeste, mislim da su to, mada je postojala razlika između, recimo, građanskih familija i familija sa sela. Jer kod nas se nije još uvijek raspala ta čak ni nuklearna, pa ni šira familija. Mi smo svi živjeli, baba i deda, kao neka zadruga je možda čak bila.
Ali kad pogledamo starog stvarno i sada kad pričaš o majici, oni kao izgledaju da su svi na nekoj pokretnoj traci ovaj socijalizma. Štancani, da, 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 bukvalno. Isti pedagoški obrasci, znači sve ono, tek u refleksiji, ono, kad pogledaš nazad i kad čuješ iskustva drugih ljudi, naše generacije, to su ono, čak iste fraze su koristili. Ovaj. Tako je. Tako da ono kao... Ako ti se ne dopada pod mojim krovom, idi gde ti bolje. Znaš, dok si u mojoj kući, moja pravila je te. I oni te... ekstremni, kao ja sam te rodila, ja ću te ubiti te. Tako je, da, da. Ovaj, što je danas ono kad čuju ovi, recimo, ovi, što se bave ovaj, pravima deteta, to je ono, stvarno skandalozno. U to vreme je to bilo normala. Kao. Batina iz raja izašla. Tako da, znaš, pedagoški su u mnogim stvarima omanuli, ali u mnogim stvarima su čak i bili ispravni, tako da, ali oni su opet proizvod svog vremena, tako da im to ne treba zamerati. Da, skoro sam slušao, našao sam kompilaciju pesama dečijih, kao za ćerki, kao puštam, Dragana Lakovića, znaš. I sad idu standardne pesme, Vuče, Vuče, Bubolenja i slično, i ne leti pesma koja je potpuno ono zapala u ralje obskurnosti, zato što je totalno van konteksta današnjeg vremena, znaš. Kaže, teško, lako je prutu da se sokoli dok decu bije, njega ne boli. Znaš, i onda, da, da, da. I onda ima tu nekih stihova, ima stih tipa nešto kaže nešto za oca i onda kaže tata me bije, a ja ga volim. Ja sam bio u zonu, brate, danas je tako nešto nezamislivo. Da, da, to je baš ono sadomazo neka pedagogija, ali da, stvarno je nezamislivo. Da. I mislim da koliko god danas neke stvari bile i na stramputici, čak i obskurne u pedagoškom smislu, ovaj, tad stvarno ono, neke stvari su bile presurove i mislim da smo stvarno napravili neki iskorak u pedagoškom smislu. Jesmo, apsolutno smo napravili ogroman korak. Znaš, nekako stvari rešavamo dan za danom, kako se dešava i onda takvom brzinom se smenjuju i toliko je veliki pritisak svakodnevice da nemamo ni jednom trenutku vremena da se zaustavimo, povučemo ručnu, odmaknemo malo i vidimo put koji smo prevalili. Nego nekako nam sve deluje aktuelno, aktuelno, aktuelno i samo se smo se obreli u vremenu koje je radikalno drugačije od onoga u kojem smo odrastali, a da nismo stigli sagledamo koliko je veliki put koji smo prešli, jer smo sve vreme opterećeni putem koji još imamo da pređemo. Jeste, jeste. Pa to je tranzicija, takozvana, ono, znaš, kao to je tranzicija, stvari dešavaju po svojoj dinamici, da, valjda nismo imali vremena za neku refleksiju o svemu tome, ali kad malo zastaneš i pogledaš, kao da, u tom smislu, evo kad pričamo sad o pedagogiji, stvarno je napravljen iskorak, kao što su naši roditelji, ono kad ih uzme malo u zaštitu i kažem, oni su isto proizvod svog vremena, oni su u odnosu na naše babe i dede isto napravili veliki iskorak. Ogroman, ogroman. Jer ja se sećam mog dede, ovaj, ne sećam se da li je znao da udari baku, ali znam da je baka bila ono totalno podređena, znači ona nimala ništa da tu, tu govori, da se nju nešto pita i onda već odnos moje majke i mog oca koji je bio poprilično ravnopravan, moram reći, iako su bili sa sela, ali u to vreme, ono, znači ja baš sam, ne znam s kim sam pričao, sam rekao moja majka koja je čuvala ovce istovremeno slušala Beatlese. Znaš, ono, to, valjda je to taj bio ta tranzicija tada. Kad se dešavaju ti spojevi suprotnosti tako nekih. Je, i moja stara, ono, koja je bila intuitivni feminista, ja kažem, koja je ono, mom starom otprilike, bila je jako ono, drska i prga u tom pozitivnom smislu i moj stari koji je bio isto neki ovaj, ženska raš pre nje, nije se mnogo ovaj, posle ovaj, usudio da švrlje sve to, tako da oni su mi u tom nekom smislu uzor, u smislu, eto, pošto ja nisam ženjen, nisam još, nemam ni familiju, onda oni, kad vidim njih, oni su mi donekle stvarno uzor u tom nekom smislu, kao da dvoje ljudi mogu da izguraju neki brak i da vidim da se stvarno vole. Ovaj. Tek sam shvatio da se oni tek sad naknadno vole, jer oni su valjda prolazili sve te stvari, te intenzitete u životu, sve im je dolazilo onako, citi udarci, onda valjda nisu ni imali vremena jedno za drugo, sve je bio, fokus je bio na deci, na meni i sestri, i tek sad su se negde, ono, kao zadnjih 10 godina, ono, baš vidim da se vole, ono, i kao prijatelji, kao osobe koji su prošli sve to zajedno, tako da mi je mnogo drago i stvarno u tom nekom smislu, ako maknemo stranu svoju pedagogiju koju smo pominjali, stvarno su uzorni u tom smislu. Pa da, i to je nekako, a i život, sad kad ga sagledamo, evo sad i ti i ja imamo naš negde dovoljno godina i kada se ono okrenemo preko ramena, osvrnemo i pogledamo u one delove u koje se usuđujemo da pogledamo, da. Ovaj, ti shvatiš da toliko toga stane u jedan život, ono, i da neke situacije, neki odnosi, neke okolnosti sada iz ovog ugla deluju nemoguće, nestvarno, kao da se dešavalo pre 15 života,
negde, a zapravo je sve unutar jednog života se kondenzovalo, a ja sam druga osoba sad nego pre 5 godina, pre 10 godina sam neka 15. osoba od tada, a ono ranije mi deluje toliko daleko kao da su neki drugi ljudi živeli te života da se ja samo njih sećam. Jeste, da. Tako, to su neka poglavlja života, ja volim kažem to neka poglavlja koja zatvoriš i koje ostanu tu negde i onda ih naknadno ili ih reflektiraš ili ne. Ali stvarno, da, život je dovoljno dug i dovoljno je bogat iskustvima da stvarno jeste tako. Kao što i onda kreš. Nekako kada to nailazi u naletima, ako imaš ono, dovoljno sreće i vrlo verovatno ogromna količina truda i odricanja da bi to partnerstvo opstalo kao partnerstvo, kada ti život nabacuje tako stvari, ti opet, to je taj samuraj mod, ono, oštriš mač i ideš napred, znaš, nemaš sad vremena, ti promišljaš, razmišljaš i ovaj, jer te stvari onda mogu da unesu i neko zrno sumnje koje onda može da te potkopa. Ovaj, ili straha, gubljenje samopouzdanja, nesigurnosti, onda to možete zarobiti trenutak i da ostaneš zarobljen u njemu. A tvoji roditelji su i tvoja porodica generalno i ti između ostalog, i pričat ćemo i o tome, znaš, prolazili ste okolnosti koje su vas bacale od nemila do nedraga, mora se snađeš u trenutku, mora da, život mora nastavi dalje, ne možeš da sad se zaustaviš i da ono... Da naričeš i da kukaš. Da procesuiraš to zauvek, znaš, znači, dolazi vreme u životu kad se to dešava, znaš. Jeste, da. Ovaj, i tu je ono sad, znači, razmišljam, iako se ti i ja znamo sad već dosta dugo, ovaj, kao, opet sam razmišljao, znaš, kao kako bismo mogli da vodimo ovaj razgovor, i on sam ovih dana nešto gledao tvoje neke intervjue i čitao tvoje intervjue koje mahom negde i znam otprilike, ovaj, i primetio sam jednu pravilnost, jednu nepravilnu pravilnost, to je da svaki intervju sa tobom koji sam čitao je bio fokusiran na jednu određenu temu u kojoj je samo jedan aspekt tvoje ličnosti bio, a ne svi oni sabrani na jednom mestu koji negde čine lepezu tvoje karaktera. Ili te intervjušu kao sportistu ili bivšeg sportistu, ili te intervjušu kao nekoga ko se sukobljavao sa nekakvim ono duševnim, mentalnim i tako dalje, psihološkim izazovima, ili te ono svrstavaju nekoga ko je sada aktivan bio na polju levice ovoga ili onoga, ili te svrstavaju kao nekog pesnika, tu eventualno budu fudbaler postao pesnik, naš eventualno tu prave neke kao te vrste tranzicija, ali nigde nema nekakve vrste sveukupnosti gde se stiče jasna slika kako može i ovo i ovo i ovo da bude sve sabrano u jednom čoveku. I negde najaviti tebe je malo nezahvalna kategorija i negde se slične kategorije nalazim ja, jer kao, za mene najčešće kažu da sam novinar, ali ja nisam novinar. Znaš, niti sam se školovao za novinara, niti sam se bavio tradicionalnim novinarskim poslom na način na koji se novinari time bave, niti sam ikada bio u news redakcijama, u vestima, sa dnevnom politikom, nikada nisam bavio. I onda ne spadam zaista u tu kategoriju, da. Znaš. Pa onda kažu, znaš, da li te je voditelj? Pa bio sam i to, ali nisam bio ni to. Bio sam i druge, mnoge druge stvari i onda nekako svašta sam po nešto. Da. Ali ne možeš da mi staviš nešto, kažeš, e, ovo sam i kao definitivno sam to. Isto kao, šta reći za tebe u tom kontekstu? Pa ne, znaš šta, meni kad ono kao, valjda ljudima to zanimljivo, kao, i onda dobiješ neku senzacionalističku notu, eto, fudbaler koji je sad nešto pesnik, ovo, ono, i onda to ide po toj dinamici. Ali kad me pitaju kako te predstavljaju, ja obično kažem bivši fudbaler i to je dosta, ono, da. Znaš, jer šta znam, ono, kad ti da sve neke te epitete i šta si, onda si pod pritiskom da budeš i pametan na kraju, bolje kažeš bivši fudbaler i to stvarno jesam, ono, tako da... Onda se postavi nisko lestvica. Pa da, onda kao ne moram da budem pametan, ono, kad nešto lupim, kao, okej, okay, znaš, ono, kao, ipak je to fudbaler, znaš, ono, kao, apropo izgovora i argumenta. Tako da, znaš, ono, kao sad pesnik, kao, još kad kažemo i pesnik, znaš što, pesnik je meni jako teška reč, jer mislim da mislim, proputao sam ceo svet i što se tiče pesništva i pesničkog talenta i tog panteona pesnika koje smo imali, mi smo stvarno pesnički narod i onda to stvarno ima neku kulturnu težinu i onda kad mi kaže neko pesnik, to mi je već malo pretencijozno. Da, ti odmah sebi staviš kategoriju Branka Miljkovića i tako, kao... Tako, i onda moraš biti malo odgovoran prema tome, kad vidim ko se danas sve zove pesnik, on stvarno je ono... Pesnikom, piscem, između ostalom. Tako da stvarno to izbjegavam i sad šta je pitanje, ono, kao kad završiš advokaturu, onda si advokat, znaš tačno, kada završiš za doktor, onda si doktora, kad si pesnik, da li kad objaviš prvu zbirku, da li kad si već etabliran, priznat od publike, od kritike, pa, znaš, ako, ali, kapiraš. Znači, i sa advokatima i doktorima nije tako, ja mislim da ti nisi doktor čim završiš medicinu, nego moraš da odradiš i neku specijalizaciju, neki staž i imaš gomilu toga, prakse moraš pa, da... Pa dobro, recimo kad kreneš da praktikuješ medicinu, onda to. Si doktor službeno. Da. Advokat isto tako mora položi prvo pravosudni ispit, slažem što je se, procedura. Da. Ali dobro, samo sam povukao paralelu, eto, čisto da
kao kad si pesnik, kao u tom smislu, i stvarno mi zvuči pretenciozno kad kažeš pesnik, tako da to izbegavam. Ovaj. Ali eto, neki ljudi kažu relevantni da imam talenta, pa ćemo vidjeti, ono, kao to nije od uvijek bio hobi. Ovaj, možemo kasnije malo to. Pa hoćemo, hoćemo, da naravno, ovaj, da samo pomenemo, naravno da, sam planirao, brate, priručnik za čekanje, ovaj, to je 2019. ali tako? Tako nešto. Ako se ne varam, tačno pre pandemije malo je to nešto mislim bilo. Znaš šta, ovo korona je totalno relativizuo osjećaj za vreme, tako da nemoj da mi držiš za reč, mislim da je 2019. Da, da, da. Jeste, ali dobro, nevažno. Nema, da, nevažno, da, nevažno. Sad treba druga knjiga da izađe, tako da, eto, nadam se sad u septembar, oktobar, neki da će druga. Pričat ćemo, to će nam biti zasebna tema, ali ovde nekako da počnemo sada tvoju priču da zabeležimo sve te aspekte različite koje ljudi negde koriste, da te objasne, da ih negde mi saberemo kroz tvoju životnu priču i da počnemo negde iz početka. Da, znači, da, pa da, to mislim da je deo nekog mog duha, isto da se, kako se opirem nekim stereotipima, to je isto neko batrganje i opiranje tim obrascima, kao da li si ovo, da li si ono, kao zašto bi bio bilo šta u tom smislu, da te definišu da li si sad fudbaler, biš fudbaler, pesnik, pisac, znaš što mi je. Meni je strašno zanimljivo jer sam te ja zapravo upoznao iz drugog ugla. Jer ja pošto se nikada nisam zaista interesovao za profesionalni sport, posebno, evo, posebno za sportove u kojima postoji neka vrsta lopte, bez obzira da li je mala ili velika ili, ili okrugla. Verzija prema lopti, da. Nije verzija prema lopti. To video s nekim psihoterapeutom, nisi. Ne, razgovarao sam. Ali jako je čudno, to je ono kao čovjek koji ne voli sladoled ili koji ne voli more, znaš. Baš su retki ljudi koji ne vole ovaj loptu. Ne, pazi, ne da ne volim loptu, to sam, ne znam sa kime smo imali epizodu, pa su oni rekli ti galebe ne voliš sport. Ja sam rekao ne, ja volim sport. I meni su i sportovi sa loptom divni sportovi. Dakle, odmah to da ustanovim. Dobro. Za igranje ili za gledanje? I jedno i drugo. Dobro. Ono što je, ono gde je problem je kad dođemo do profesionalnog sporta. Okay, taj profesionalni, e taj, dobro, taj atribut kad dobije, e tada ja tu povlačim, dobro, ja tu povlačim granicu. To razumem potpuno, da, da, da. E, zato što nekako ukoliko si iole uključen u život, u svet oko sebe, znaš, ne možeš da prenebregneš činjenicu šta se dešava iza kulisa, takozvano. I na koji način taj sport postao, taj profesionalni sport postao eksploatatorski. Znaš, na mnogo različitih nivoa. I, ovaj, i činjenica da to tako prolazi, prolazi to generacijski, a ti vidiš to jedno identifikovanje ono, opšteg naroda, posebno ovaj, što je siromašnija sredina u kojoj se nalazi, to je veća vrsta fanatizma, znaš, to ćeš vidjeti, znaš. Slažem se, slažem se. Ovaj, možemo i o tome, ja sam o tome čak i najviše pisao, ovaj, tako da se potpuno identifikujem pa, da, s ovom tvojom pričom. I onda sam ja u jednom trenutku svog života donao svesnu odluku, znači ja sam kao klinac i dugo godina, ono, tipa do ranih 20-ih negde, i pratio ja i futbal i kao bio sa drugarima, išli da navijamo i sve, imam ja istoriju i toga, nisam ja sad kao pao s Marsa, znaš. Dobar. Ali sam stvarno u jednom životu svog, jednom trenutku svog života nisam više mogao da se pomirim sa onime što se dešava i uvijek su razgovori bili jalovi, jer svaki pokušaj da vodim takvu vrstu razgovora se završavao ono ad hominem poklapanjima, ti si bre budala, kreten, ne razumeš, i znaš, a onda sam ja hejter, ja sam isključiv, ja sam ovo, ja sam bio u fazonu, najbolje da ja uopšte o ovome i ne razgovaram. Dobro, da, da. Tako da tu sam negde povukao liniju, ovaj, i evo, ali ti si, evo, vidiš. Dobro, znači da, to tvoje, taj tvoj otpor prema tome ima neku ličnu, lični odmak i lično iskustvo koje da, te da, navjelo da, da, na tu vrstu razmišljanja. Tako je, znaš, i, ovaj, i u tom kontekstu je isključio taj moj odnos prema profesionalnom sportu negde. Ovaj, i zato mi je super što sam tebe, kažem ti, upoznao iz jednog drugog ugla, i u trenutku kada sam te ja upoznao nisam znao ništa o tebi, da, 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 ovaj, do onoga što je u tom trenutku bilo aktuelno, i onda sam te doživio kao ono saborca, prijatelja tu sa tom ekipom s kojom smo se tada kružili, i onda isto mišljenika, i onda sam ja odmotavao tvoju ličnost u hodom unazad i otkrivao te kasnije, što mi je bilo fascinantno, znaš, i tim pre je taj wow efekt bio snažniji. Aha, i onda bih negde da ga oživimo. Čitao sam skoro ovaj Bekima Sejranović, ovaj roman Nigdje ni od kuda. Dobro, da. I onda mi je zanimljiv to, i on ga počinje negde ono abovo, jel te, od jajeta, od početka svog života. I ti si zapravo... Dobro, Bekim je dobar, da. Jeste, da. I ti si zapravo negde, ovaj, ti imaš to neku romanesknu životnu priču, da kažemo, pa bih volao da se njome pozabavimo. Ti dolaziš iz jednog sela u blizini Šibenika. Kako se zove? Tako je, Gaćeleze. Gaćeleze. Da, da. Ovaj, kako je izgledalo, sad ono, Karakaševski, kako je izgledalo odrastanje u tom, kako, daj mi neku ono, duh vremena, neku sliku mesta gde si odrastao. Pa to je jedno seoce koje je jako idilično u tom nekom smislu,
tog hinterlanda šibensko-zadarsko-splitskog, koje je jako reprezentativno za taj hinterland, za tu Zagoru, kako se zove. I nije ništa drugačije. Znači, ako pričamo o svom selu, pričamo o svim selima iz tog kraja. I ovaj, čak su ljudi jako slični. Znači, to je nešto o čemu bilo koji pisac koji piše o tom nekom dinarsko-zagorskom kraju vidi dosta sličnosti i pravilnosti. Tako da, kad kažem idilično, mislim i ne samo u smislu krajolika, geografije, nego mislim i u smislu duha vremena. Ja sam do 10. godine živio u tom selu, tako da postoje i dalje ta sećanja i dok nije došao rat i sve to. I to je neko vreme, ono, kad pričamo o socijalizmu, neke bezbrižnosti, dečije igre, znači ceo dan provođenje na ulici, znači ono kad su ti dovoljna dva kamena koja staviš i kao, kod nas nisu bile jakne, u gradu su bile jakne kao golovi, kod nas su kamenje bile, pošto ima kamenja za izvoz. Bile su cigle, u gradu mi su bile cigle. I onda kad prođe jedno, ono kao šta sad prolaziš, znaš, kao da su oni nama došli, a ne ono kao da mi nismo na sred puta stavili. Ili traktor, kod nas je više traktora bilo. Tako da, znaš, sećam se tih nekih, stvarno, ono, i onda dođeš kući kad stara vikne sa nekog balkona, ono, 3 kilometra dalje čuješ i onda dođeš samo da jedeš i vratiš se nazad da igraš. I kada pričam o tome, sad kad me pitaš, u stvari uvodi malo i priču to kako sam zavoleo fudbal. Znači, to je nešto što je bila ne samo kultura televizije u to vreme, iako je tad već televizija jako inficirala nas klince, ali je više bila ova brazilsko-argentinska ulična priča tog nekog romantičnog fudbala i tu sam ja stasao isto kao neki mali fudbalečić. I eto, to je neko okruženje i neka... Kako je izgledalo školovanje tamo, ti si do 10. Pa škola je, da, imali smo seosku školu, to je ono kuriozitet, ono, meni se smeju kad to me pričam, pošto ono, obično su priče naših matoraca, išli smo 5 kilometara u školu, a ja sam išao otprilike kroz neke njive, i onda bio to je neki putić između pšenice i ono kao mali, kao neka mala trim stazica i tu smo išli u školu i bilo su sva 4 razreda u jednoj školi, toliko je đaka bilo. I u mom razredu, znači u prvom razredu kad sam išao, bilo je nas 3. I to 2 iz mog sela i 1 iz susednog sela. Ali svi smo bili u istoj učionici. Tako da, da, u mom razredu bilo 3 ljudi, 3 klinaca. Tako da to malo ko oni koji priče o tim nekim u seoskim školama. Pada mi na pamet onaj film Idemo dalje, ne znam da li se sećaš sa Batom Stojkovićem i Draganom Nikolićem. Odmah posle rata, ono, klinci neki u školi. I ono, učitelj ih uči kako da voze biciklu, otprilike. Znaš, eto, tako je to izgledalo. Tako da je, da, i u školi si isto igrao fudbal, imali smo neki mali teren. Tako da je, eto, i u školi je bio fudbal sve prisutan. Znači, nisi imao zapravo puno drugara sve zajedno, ono, sa malim brojem ljudi si imao mogućnost da se družiš i komuniciraš. Pa dobro, da, u školi smo bili samo nas dvoje, da, nas dvoje iz moje generacije, iz tog sela, ali imao sam drugare, jedno 3-4 drugara iz sela koji su bili ili mlađi ili stariji od mene, tako da, a mi smo bili svi neka rodbina, zato što je to malo mesto i onda, da, igrali smo se zajedno i da, imao sam neke 3-4 drugara, ali sad kao da bio sam u tih godina kada nije bilo ni vremena da neko drugarstvo očvrsne i da to ostane posle kao neko drugarstvo. Nemaš sačuvana prijateljstva iz tog perioda? Pa iz tog perioda nemam, da. Baš nemam. A jesi li bio angažovan na ono poslovima oko domaćinstava i tih stvari? Znaš, ukoliko ste bili seoska porodica, da. Pretpostavljam da ste se bavili delatnosti. Jeste, apsolutno, zato što... Čime su se bavili? Pa da, bilo je svega, zato što, ono kad sam pomenuo zadrugu malo pre, ono kao, znači, nije nuklearna familija, nije ni šira, nego baš ono, bila je zadruga i čitavo selo je negde bilo na taj način pomalo patrijarhalno organizovano i onda kada se nešto radilo, to su bile onda one mobe, recimo kad se nalivala ploča nekom, celo selo je dolazilo, sveća se kao klinac, ono kad sam gura one kariola, se kod nas kaže, to su ona kolica koja guraš beton, ono, i onda tebe kao zaposle da stvaraš, rade navik od malena, naravno, ili ne znam, radiš na viljuškaru gore, diš, znaš, ali kod nas je, na primjer, bilo poljoprivreda, je bila i dalje jako, jako zastupljena i mi smo imali vinograde. Znači, bila je vinogradarska poljoprivredna kultura i onda sećam se da ono, berbe grožđe kad dođe jesen, to je bilo ono glavno. Nama klincima to bilo fora, znaš, i onda je bilo, pošto se u to vreme još konzervativno pravilo vino, onda su bile su one, ne znam da li si video
to je kao neka posuda i tu se stavlja grožđe i onda se melje onako rukama. I onda su mene kao klinca stavljali gore, ono, kao da bi ja još kao... Vršio dodatni pritisak. Tako je, na grožđe, meni je to bilo kao wow, znaš, ono kao. Tako da je bilo ono, maslina, kultura masline, sve ono što, kako zamišliš Dalmaciju i ovaj hinterland koji pominjem, ne znam, imali smo koze, na primjer, mi smo bili kozarska kultura i ono, bilo je to zanimljivo, to sam baš nekome pričao, apropo ono kad naknadno ti dolaze neke stvari koje ti se vraćaju, bila je kozarska kultura i onda je bilo, uvijek je bio po iz jedne kuće iz sela išao u krš, smo mi zvali, u šumu, i onda su sve koze iz sela, jedan je uvijek vozio, onda su se rotirali i onda kad bi dolazio red na mog dedu, ja bi išao sa njim. I onda sam tu, ono, išao sa njim, čuvao sam koze, imali smo psa, i onda ja sam kao pazio da koze ne zalutaju, ne znam, i te stvari. I deda je pravio, sećam se, one dvojnice, no, ne znam, ono, drveta, tu sam prvi put isto kao naučio kako se to pravi. Znači, daj, u tom smislu stvarno lepo detinjstvo. Jel bi umeo danas da napraviš? Ne bi umeo, nema šanse. Jer deda je to nasledio po tom nekom, po tom nekom epsko-patriarhalnom nasledju ovom onom. I onda, tako da je meni to sve bilo zanimljivo. Šta smo još, na primjer, apropo ovo da se vratim, na primjer, te kasnije kad sam otišao u neke zemlje, malo onako ekstravagantnije, kad sam video, na primjer, mi smo pravili maslinovo ulje, mi smo pravili sami sir, mi smo svoje vino imali, i ja sam to tek naknadno vidio koliko je to delikatesa u stvari, a ja kad sam bio klinac, ja sam se negde stidio toga, znaš, ono, otišao bi negde na grad i ono kao, evo ga, seljače, šta vi, ja vi čuvaš koze, kao, znaš, kao šta, jedete sir, onaj, kao što sami pravi, znaš, ono, to je bilo ono kao, malo si se stideo, znaš, i tek kad sam otišao negde, ono, te neke zemlje, onda sam vidio da je to stvari, ono, stvarno neka ekstravagancija koja toga nema, još organski je sve pravljeno bilo, to da. Tek sad dolazi kao neki, ono, neka, ono, kako to da kažem, kao neki trend koji, ono, znaš, kao samo oni koji imaju novca mogu to sebi da priušte, a mi smo sve to imali. Ali znaš kako, to se zapravo sada tek sada se okreću stvari, posljednjih recimo 10 godina postoji snažan globalni trend toga, ali mi smo zapravo posebno kad govorimo o periodu 70. i 80. godine, živeo se taj boom industrijske revolucije kao hrane i onda i bila je fora da sve bude fast food, da sve bude, da sve bude ono tamo, i u Americi su prodavali one TV dinners su ih zvali, pa kupiš celu večeru, otvoriš i kao klopaš ispred TV-a, sve, znaš, to je bila fora. Yes, bila je fora kupiti sve i malo se onda posmatralo na sve te vrste delatnosti, posebno te craft zanatske delatnosti se posmatralo malo onako, znaš, sa otklonom. Zaostalo, da. A onda kad smo skapirali posledice industrijske proizvodnje, onda smo počeli polako, ali sigurno da se vraćamo onome što se kasnije zove organska hrana. I sada se prvi put, to se snažno vidi, na primjer, kad je pivo u pitanju, pa kraft pivo, pa kad su rakije, pa kad su viski, to kod pića se to puno vidi, pa jednom su sada kraft burgeri, kraft ovo, kraft ono, ali kada se širi, ono, posmatraš sliku šire, vidiš da su sada ponovo strahovito na ceni ljudi koji su dobre zanatlije. Bez obzira na to čime se bave. Sada šta god da se kupi, ili je organsko sa farme, ili je ono free range, kako zovu, ili je, ne znam, ručni rad, ili je, sada je sve fora da bude to autentično, jedinstveno, da je neko uložio vreme, trud i pažnju sa svojih 10 prstiju napravio. Znaš, sada se vraća to. Tako da sada, u ovom kontekstu, tvoje detinjstvo je ono, ekskluzivno na neki način. Apsolutno, da. Znaš, ali u kontekstu tog vremena je drugačija slika. Ne, ovo što si pomenuo, ovo je ta dromologija, ubrzanje. Mislim da u taj fast food, ono, sve fast, ono, fast food, fast sex, ono, svi smo upali u to, ali zato što je to neka funkcionalistička logika. Mm. Ona prati dinamiku reprodukcije samog života i onda naravno da u tom smislu, jer smo svi ubrzani, svi moramo da budemo brzi, i onda naravno i hrana postala na taj način, što ti kažeš, industrijska hrana isto bila doživjela ubrzanje. Znači samo da, ono, znači to nije više kultura hrane da sedneš, da to bude kulturni, ono, da bude stvarno kultura, nego ono, samo da se nešto stavi i da se ide dalje, što pre, tako da, naravno da treba se onda sve gledati u kontekstu vremena. I sad kad si pomenuo ovo kao ručni rad, to, baš sam u jednom tekstu napisao koliko je u stvari, naprimjer, ja koji sam trčao za loptom i moja baka koja je znala sve da isplete i štrika, da izveze goblen, koliko je ona u stvari bila kreativnija stvaralački od mene samog, a koliko je moj posao bio mnogo više vrednovan nego njen tadašnji. Tako je. Da. I onda vidiš u tome, ili na primjer, pre neki dan sam pomenuo nekom Jamie Olivera. Znaš, tek kad je došao Jamie Oliver ekipa, onda smo videli koliko je
kulinarstvo u stvari kultura. Da. Znači, treba nam je neko takav da bi shvatili ono kao, evo te, moja keva i baka su bile ono, Jamie Oliver pre Jamie Olivera, samo mi to, idioti patrijarhali, nismo znali da cenimo. Da. I stvarno mi je krivo zbog toga, znaš, zato što kulinarstvo i ta vrsta ono, gastronomija, to stvarno jeste umetnost i kultura. Treba, bilo nam je potreban jedan Anthony Bourdain da ode kod neke babe u Palermo ili u Napoli, ovaj, da kaže, ništa nego ka, pa u kutlačom proba malo, razumeš, iz lonca dok se sprema, to, ništa nego kad ono naprave kod kuće, to je ono to je to. Michelin star hrana. I da, onda smo bili u fazonu, uvek nam treba neko sa strane pa, da nam kaže koliko smo dobri. Ono. To je to, a prvo ono što se povuku paralelu između toga, tek kad sam otišao u svet, onda sam video ono, sir iz ulja koje moja baka pravila je ono, delikatesa, razumiješ, ili maslinovo ulje. I ili... košta boga oca. E, pa to. Znaš, ako mi smo to imali, ovaj, tako da upravo to je ono, opet sociološka priča. Ono, i sad odjednom kao... ono gastarbajteri kad kažu, jo, ponesi mi ovoga, ponesi mi onoga, pa sve ono što smo se zajebavali, znaš, kao, bilo je ono pežorativno, smo mi pominjali, na primjer, ono babe i dede u autobusima što nose šunke, piliće, to, flaše, da. Hranu, vidi ove seljake kako idu, jeste. A sad šta bi dao da mi stigne, da, to je ono što baka kaže, nemoj kupovno, kod nas je bilo kupovno. Da. To je galofag. To je galofag, mislim da je to neka reč bila koja je vražila za sve one, te aditive ili ne znam tako. To je puno galofaga, tako se kod mogu se. Sad, dan danas ne znam šta je galofag, ali otprilike znam da je to nešto kupovno što oni nas truju, znaš, ono, kao je bilo je tu malo i paranoje, ali vidiš da intuitivno oni su bili u pravu u suštini. Da, jeste, apsolutno tačno. Ovaj, ja, i taj idilično odrastanje i ti idilični ovaj, životni obrasci koje negde svi imamo na neki način, doduše ja sam ono gradsko dete, nažalost. Ovaj, mislim da je to hendikep? Pa znaš kako, sada u ovim godinama mislim da jeste. Dakle, dugo nisam to doživljavao kao hendikep, mada sam imao ono tipa sad klinački momenti, razumeš, ali kao dođe 1. maj, Božić, nešto, ja, znaš, svi odu negde, ja nemam gde da odem. Da, nisi imao nikog ni na selu. Nisam imao nikad, znaš, ja nisam nikada bio na selu do ne znam koje godine svog života, znaš. I onda prosto nemam ni tu vrstu iskustva, nemam tu vrstu sećanja uopšte. Ne si vidio jaje kako se... E, kupio sam i jaja, to mi isto bilo jedno od zaduženja, ono, kao da razlikujem mućak od jajeta. Znaš da razlikuješ mućak od jajeta? Zavrtiš ga? Ne, vidi se po boji, po veličini. Da. Eto, nešto si naučio još. Da, eto, znaš, takve stvari. Nemam tog ono seoskog iskustva ni na koji način i recimo sad počinjem da ga stičem, ovaj, kao tipa ono, supruga i ja kupili smo neku zemlju tamo u Šumadiji, razumeš, pa sad kao pokušavamo polako da prebacimo jedan deo života, razumeš, tamo. I ovaj, i naš, onda ja dođem pa sam, pa naša, tamo mi se ono lokalci meštani smeju mi se jer ja ništa ne znam. Ne znam da imenujem sav alat koji vidim, razumeš, a ne sad šta s njima da radim. Kao, A vidiš, vidok ste se smijali seljacima kad dolaze u grad, sad vam se vratilo to. Tako je, kao bumerang, težak bumerang, ali bez obzira na te razlike, ono, selo i grad koje su bile evidentne, jel, to vreme, ovaj, opet su brojni obrasci barem novim prostorima tim socijalističkim ovaj, bili isti što se tiče ono, pedagogije, što se tiče vaspitanja, učenja. To smo složili. Tu smo imali ono. I što se tiče gomile nekih brendova, jer ih nije bilo puno zapravo i bili su jedinstveni za sve. Svi smo nosili iste majice, iste šorceve, iste igračke. Slažem i to. E. Pa ne, zato što je ta komunikacija bila dosta vitalna između sela i grada. Znači, svi su na gradu imali nekog na selu i obratno. I mislim da je ta komunikacija jako dobro funkcionisala. Ja znam, ovi recimo u mom selu dolazili su, znači sve ove recimo cure koje su se poudavale, one su negde bile iz gradova, onda su ta njihova deca ili iz Zagreba, iz Beograda čak, oni su nama dolazili u selo. I tako da je ta razmena bila, i mi smo išli u gradove kod njih, tako da je ta razmena bila dosta vitalna i dosta važna u tom smislu. Mm. Tako da smo učili jedni od drugih. E, i ovaj, sad te idilične slike, barem te koje su nam bile zajedničke i ove druge, jel te, života, su doživjele nagli prekid i nagli rez, ono, sa svime što znamo što se zbilo. Ali tvoja situacija je vrlo specifična zato što si ti bio negde, ono, baš
na mestu gde je situacija bila možda ono baš zajebana na prvim linijama. Tu je negde bilo, sad ne znam da je tačno bila gde su bile linije fronta. Bukvalno je bilo to sela, bila ta linija razdvajanja. Ne znam koliko želiš da ulazimo sad u... Pa ne nužno u sukobe, ali me zanima, pošto je to jedna vrlo važna istorijska tačka, prekretnica u svom životu nakon koje vi odlazite za Australiju, beš, je li tako? Ne, prvo smo došli ovde. Prvo smo došli, da. Onda smo 5 godina bili u Srbiji, onda smo 96. otišli za Australiju. Da, e sad, kako je izgledalo u životu tebe kao deteta, znači tvoje porodice i u tvom sećanju, tvom emocionalnom iskustvu, emotivnom iskustvu, takav jedan radikalan raskid sa dosadašnjim životom, odlazak i kao jedna potpuno nova sredina, nove okolnosti, znaš, kao kako se ti toga sećaš? Pa znaš kako, ono, pričali smo o tome kako tek naknadno osvestiš neke stvari, te stvari su se stvarno desile toliko brzo da nisi imao ni vremena da razmišljaš o tome, ali da si isto u nekim godinama, kada nisi sad nešto mnogo vičan nekom razmišljanju i razmišljanju o posledicama i o svemu tome, ali da, jeste bilo traumatično iskustvo i to najviše vidiš na roditeljima. Koliko god su se oni trudili da ja i sestra to ne iskusimo, svo to siromaštvo, ne znam, rodbinu koja je dalje negde u nekoj neizvesnosti, ono, u blizini fronta, ono, znači to rat je trajao 4-5 godina, tako da to je svo vreme tog trajanja si uvek pod nekom tenzijom. S druge strane, mi smo tu u Srbiji kao izbeglice, tu su ono sankcije, sećam se, ja sam jedno vreme baš patio od toga, jer pošto je izbeglica bilo neka vrsta pežorativnog obeležja. Da, ono, otprilike, ali dobro, to je bilo neko vreme 90-ih, sećaš tada ako nisi nosio Air Max patike, već si bio loser. Da. Zamisli još da si izbeglica, kao, znači, bila je ta vrsta hijerarhije neke, ono, uličarske, tako da, da, ja sam sećam se kad smo, mi smo bili u Sremčici tu, blizu Beograda, i kada bi majka, ono, kao da, pošto smo imali neka sledovanja, recimo brašna, šećera i toga, i onda kao išli bi sa onim kolicima, onda bi ona mene povela sa onim kolicima, ono, idem s kolicima, ono, nadam se da me neće niko videti iz mog razreda, ono, otprilike. Tako da u tom smislu, ono, jer deca znaju stvarno da budu surovo u tim godinama, da se ne lažemo, tako da, ono, to mi je bilo neka vrsta traume. Pa znam, mi smo, izvini što te prekidam, mi nismo bili izbeglice, ali je fora bila u tome što su socijalno ugrožene porodice imale istu vrstu tretmana. Pa jako je slično, da. Znači, imale su istu vrstu tretmana i onda smo mi dobili iste vrste pomoći. Znači, ono su krst. Crveni krst, onaj UNPROFOR, šta je već bilo, UNHCR, da, tako da, da. Je, bili su oni paketi, pa otvoriš pa bude onaj, kako se zove, mesni narezak, jeste. Pa bile su one sveske od recikliranog papira, tako one je, zelene, tako je, bile su one šarene pernice, one šarene jakne koje su bile kao nešto skrpljene, i to su bili simboli po kojima si prepoznavao, obeležen si, znači ti obučaš jaknu i te jakne imaju samo izbjeglice. Znači, i kažem, deca iz tih socijalno ugroženih porodica, ja sam bio iz te socijalno ugrožene porodice, pa smo mi živjeli od tih istih paketa pomoći i onda sam zapravo bio negde u istoj kategoriji, znaš. Jeste. I tačno znam kako je ovo osjećanje, znaš, hladno ti je, obući ćeš nešto drugo, ali nećeš da obućeš ovu jaknu, znaš. Zato što si u tom dobu si stvarno dete koje je ono pun kompleksa, razumeš, i onda naravno da je to ono... Strašno ti je važno da pripadaš. Tako je, i da taj osjećaj pripadnosti je, mislim, ključan. Tako da, da, ono, videlo se na odeći, to je bila neka naša Davidova zvezda u to vreme, i onda stvarno si gledao da, znaš, ono, da stvarno ne budeš upadljiv po tom kriterijumu, i onda, iako kažem, imao sam, recimo, u toj školi sam stvarno imao i super drugara i ljudi koji su me i prihvatili, ali opet negde, ono, valjda se vuče to neka nelagoda, ono, kao neki, stvarno si luzer, ono, ali kažem, u to vreme si bio luzer ako nisi imao Air Max patike i ako nisi letao u nekom, ne znam, Sutomoru, tad su bila ta popularna, ono, kao, moraš si da budeš, ono, i u tom uzrastu neki žestoki momak, neki bajo, ono, tako da je to, sećam se tog vremena, i to mi je bilo možda čak, stvaralo mi je veće probleme i nelagodu nego čitavo iskustvo ovog rata, bežanja i svega toga, jer to su to neka klinačka iskustva što ti kažeš, ono, i ono, kao ideš, ne znam, nosiš iz Crvenog krsta, i ovo kad si pričao, kad si spomenuo Crveni krst, pošto sad delimično živim u Švajcarskoj, tamo je Crveni krst, i baš imam u mojoj ulici jednu filijalu Crvenog krsta, i onda uvek se setim onoga kako sam dobio iskra, i onda uvek dođu one uplatnice, ne znam da znaš, tamo isto ima, i uvek ono, svaki put stavim, makar mali, ono, to mi više simbolički, ono, kao pet franaka, i kao, ajde, kao da ja nešto dam, kao nazad Crvenom krstu, tako da, ali eto, kao to je tako vreme bilo tada i to smo isto prevazišli, ali
da, svo vreme smo bili u nekom, stalno smo bili u nekim problemima, pre svega egzistencijalnim, i koliko god se majka i otac trudili da i sestra to ne osetimo, svašta su radili u to vreme, stvarno. Stari je radio na građevini, stara je radila u nekoj pržionici kafe, pa smo čak i te konzere koje pominješ preprodavala je da bi, ono, kao, ne možemo sve to da pojedemo, ajde da dobijemo neki dinar da možemo nešto drugo da kupimo. Tako je da dosta love se uzimalo tih sekundarnih sirovina, tih stvari, znači karton, staklo, metal, to je sve moglo da se proda. Da. Tako da su snalazili, mislim, ja sam ponosan na njih što su stvarno nisu ono zastranili u nešto drugo, nego su stvarno ono gledali pošteno da dođu do nekog dinara, ali svo vreme, kažem, bili smo stvarno na rubu egzistencije i otac je rovario, kopao bilo gde da odemo i eto desila se ta Australija, dobili smo i iseljeničku vizu, to je bilo 96. i znači te godine, recimo 91. do 96. kad je verovatno najteže vreme bilo ovde, smo bili tu u Srbiji. Da. I odlazak u Australiju. U Pertu ste bili, gde? Prvo smo bili u tom jednom opet malom seocetu koji je 800-900 km severno od Perta. To je njihov buš, opet Hinterland. To je neka njihova zagora. Jer su nam rođaci tamo živeli. I oni su bili ti koji su garantovali. Znači nije bila samo iseljenička viza, nego su imali rodbinu koji su... Jer tad je već bilo dosta rigorozno ko može da ode. U početku je bilo, moglo se u Kanadu, ne znam, u Ameriku, u Švajcarsku, ali tad je već bila Australija kao i obećena zemlja, ali je bilo dosta rigorozno, pa smo imali rodbinu i onda smo prvi godinu i po smo živjeli kod rodbine koja je imala plantaže. Ove, plantaže čilija, banana, svega toga. Znači ono opet ko iz romana nekog. Tako da je meni to bio, a meni je bio kulturni šok u smislu jer tamo nije bilo fudbala, znaš. A ja sam ovdje već trenirao fudbal i meni je fudbal bio ono, naravno, bio sam fanatičan u tome i kako gde ćemo Australiju, ono, koliko god je bilo ovde teško, nemoj Australiju, ono, znaš, kao tamo je ono fudbal svoj soccer, ono peti, šesti sport otprilike. Još kad smo došli u to selo, ne da nema fudbal, nego tamo igrao na neki nesretni kriket, ono, i one, znaš, i ono, kad sam došao u školu, ovde sam bio najbolji u fizičkom, a tamo sam odjednom bio najgori, znaš, ono, kao Australian football, kriket, šta je još bilo, košarka i ono soccer na nekom petom, šestom mestu. A šta je Australian football? Australijan futbol, to je neka njihova varijacija ovog rugby futbola, recimo, znaš, tako da, a isto je ona jajasta lopta, da. Tako da to je neka njihova varijacija na koju su oni jako ponosni i to ima neki ono simbolički nacionalni karakter i to je prvi sport njihov, recimo. Iako sam ja to isto jako brzo naučio, jer kao kad imaš talenta za sportove sa loptom, koje ti ne voliš, onda možeš valjda da igraš svaki sport. Čak i taj kriket sam jako brzo naučio, jer mislim da važi ona teza, ako si dobar u jednom sportu, onda si i u više sportova dobar. Tako da, eto, otprilike opisujem ti nešto što je bio donekle kulturni šok za mene, iako je bilo ono kao, ajde, otišli smo iz te Srbije koja je bila u svim tim problemima. Ali da, nismo otišli u Perth, koji je stvarno svetski grad, nego smo otišli u to malo seoce. Koliko je to, kad kažeš seoce? Pa recimo, to je neki, kao onaj town iz nekih, ono, kaubojskih filmova. Da, da. Zamisliš, ono, jedna ulica i ono, kao one. Pa recimo, ima možda neki 4-5 hiljada ljudi. A koliko je tvoje rodno selo imalo? Pa imalo 200 ljudi. Tako da, ok, hoću da kažem da ovo isto ipak grad za mene. Ok, dobro, pa jeste, da. Ne, to si ti zaključio, nisam ja to htio da kažem, nego samo pitam ovako. Ali hoću ti reći, to je, znaš, kao neki, ono, kao buš, znači, to su ti ono kao mesta, jer Australija, ona je naseljena samo po obali, znači, i onda, recimo, prvo sljedeće mesto 500 km dalje, otprilike. I mene najviše mučilo to što nije bilo fudbala, ali sam imao sreću što sam igrao sa nekim klincem, bio neki mali lokalni turnir i video me neki čovjek koji je poznao neke ljude iz fudbala. I ono, ja sam to bio ono čudo, znaš, kao, znaš, došao neki igrač kao koji ono bolji od svih i onda je pozvao te ljude, jako brzo sam završio Pertu na nekoj selekciji i onda su me tu isto odabrali i onda sam jako brzo završio u Canberri, dobio sam stipendiju Australian Institute of Sports, tu dolaze kao najbolji sportisti iz čitave Australije. Tako da mi se tamo isto, jako su u tom karijernom sportskom smislu, su mi stvari jako brzo se odvijale. I meni je bilo samo da odem iz tog mesta, ono, otprilike, i kažem ti, ono, odjednom, kao tu si, ne znam. A kako je izgledalo to mesto, tipa, ono, znaš, sada ti moraš da odeš prvi dan u školu, i, znaš, kao, koliko ti je jezik bio velika prepreka? Jezik je bio barijera, iako sam, kao, bio dobar, imao sam dobru ocenu iz engleskog, ali oni isto pričaju i dijalekt i totalno drugačiji. I onda, naravno, u školi sam pao, znači, ovde sam bio neki Vukovac, recimo, i od tamo sam došao,
baš sam bio pao. Čak sam i u fizičkom gde sam bio, ono, stvarno super, bio jedan od najgorih, baš zbog tih sportova. I, i baš zbog tog stvarno traumatičkog iskustva sam totalno bio pao. Onda sam uvijek kao malo izgovore, kao ajde više ću raditi s vama, pošto su moji radili u jednom u fishing factory, znači fabrici. U fabrici za preradu ribe i istovremeno su pomagali rođacima na tim farmama i plantažama, ono, i onda sam ja isto s njima, ono, brao sam banane, mislim. Da, brate, koji život su tvoji roditelji zapravo, ceo život, ono, ozbiljni radnici je, prekarijat ozbiljni. Da, oni su baš, ono, da, radnička klasa. Prava radnička klasa. Tako, ali to njima stvarno nije teško padalo, jer su konačno bili negde gde ono kao, ajde možeš nešto i da prvo si sklonjen od ratnijskog sukoba, kao ako nešto zaradiš može nešto i sa strane da se stavi, ja i sestra imamo neku perspektivu, tako da mislim da su oni zbog toga bili poletni. A koliko je njima bilo teško jezičku barijeru da premoste? Pa u početku je bilo teško, ali su oni opet, oni su bili u tom manualno, oni su ono kao blue collar, znači oni su stvarno radili neki manualni posao gde nije bilo mnogo komunikacije sa ljudima. I tako da su radili tu vrstu posla i tako da nije bilo teško. Kasnije su naučili isto jezik, iako smo se ja i sestra naravno smijali često kako su pričali, ali dobro, to nije bilo, zlonamerno, nego stvarno je bilo ono smiješno. Da. Kad čuješ roditelje kad neki drugi jezik, još sa tim našim ono kao seoskim akcentom. Ali da, u tom smislu stvarno su bili ono, ta njihova volja i taj polet za boljim životom, da konačno ajde sad nešto da nam krene, bili su stvarno izuzetni. Ali da, kao pošto nije bilo fudbala, onda sam jako brzo, kaže, oni su ostali u tom mestašcetu, a ja sam završio na kraju u Kamberi, to je ono tipa neki 5000 km dalje, ono, čisto da malo relacije opišem, znaš, ono, Australija je toliko ogromna kao Evropa otprilike, kao ti kažeš, ista zemlja, ono, tipa, ja sam i posle toga ono, samo sam ih u godinu dana jednom video, jer toliko je dug put i ono kao štedelo se samo da se uštedi, ajde kao, jer kod nas je malo Dalmatinaca, gde god dođemo pravimo kuću, znaš, ono, kao prvo je moraš da napraviš kuću i sad ta gomila rodbina, ono kao da odem negde u Batajnicu, pošto oni tu, ono, koncentrisan, ne znam, Batajnica, Ledine, ono, gde god dođe, oni podignu kuću. A makar bi ono kao mali improvizovan neki krović, ono. I onda su moji kao štedili da bi kao neki kredit dobili da bi napravili kuću, znaš. Ono. I onda kao, Ivane, ne možeš ti sad iz Kambere, štedi se za kuću, ono. Rekao, dobro, ako smo štedili u Srbiji, ne moramo sajde, kao, znaš, da se vidimo. Ne, kao, štedi se. I da, apropo pedagogije, malo mi je ostalo to, ono, dan danas, ono, iako kao možemo sebi da priuštimo stvarno dosta stvari, ne, kao, to se, ono, kad se ide kupiti cipele, cipela se okreće pet puta i dolazi se sledeći dan opet da se pita za popust. Znaš, ono. Da. U tom smislu mislim da je ostalo malo te neke u njima onako neke vrste paranoje i ono kao ako te ujede gušt, kako se kaže, ako te ujede zmija, plaši se gušta. Da, koga je jednom zmija ujela, pa, to si guštera posle plaši, da. Tako da su ono u tom smislu, ali da, meni je bilo, mislim kad sam otišao u Kamberu, to mi je bilo, u početku mi je bilo jako teško, ali posle sam se stvarno navikao, to je ono nekih 20 klinaca, 16-17 godina koji žive zajedno, znači to je internet. I svi, ono, živimo ceo dan fudbal i to je ono nešto, to mi je možda ključno iskustvo bilo u svemu tome i u tom mom nekom napredovanju kasnije. Kako je iz ugla ono, dečaka u Australiji izgledao naš evropski fudbal u tom trenutku koji je fizički jako daleko? Znaš, kao nekako odrastajući ovde sa fudbalom, nekako tu si. Fudbal je svuda oko tebe, znaš, kao ono, ako hoćeš, ako možda priuštiš pare za kartu, znaš, bilo koja velika utakmica ti je ono na 2 sata aviona najviše, razumeš? Koliko treba do Londona? 2,5 sata verovatno avionom, znaš, do Amsterdama 2 sata, znaš, sat i 40 minuta. Tako da, znaš, nije ti toliko daleko ništa, sve ti je negde tu, ali Australija, nekako, znaš, daleko si od svega, pa i od fudbala. Jeste, zato oni imaju, ja sam stvari video u tom smislu znanja, u smislu poznavanja fudbala, oni su stvarno zaostajali, iako sam imao i okej trenere, ali ja sam sam, dolazeći tamo, doneo neku vrstu fudbalske kulture odavde, znaš, tako da su oni mene isto posmatrali malo drugačije, a u to vreme sam u toj generaciji čak stvarno sam odskakao, i onda su oni stvarno su negde i učili od mene i čak i treneri su učili. Kako si tad imao godina? 16 sam godina imao, 16-17. Tako da, ali to je, taj Australian Institute of Sports, stvarno ono imaju, mislim da je to jedinstvena ustanova u svetu, zato što stvarno ne postoji nigde ta vrsta ustanova i internata gde su
sportisti iz čitave države su skoncentrisani na jednom mestu, imaju ono besprekornu infrastrukturu za sve sportove. Tako da meni to bilo potpuno novo iskustvo. I on se uvijek razmišljao kao da imamo ono naš talenat, a njihova infrastruktura, to bi bilo ono fenomenalno. Mm. Ali mi imamo ono što oni nemaju i mi nemamo tu vrstu infrastrukture. I ali da, ono nevjerojatno iskustvo u tom, jer mi smo imali kao koliko god je bio rigorozan program, znači to je sve isprogramirano, ono ustajanje, apropo ustajanja, u 6-7 teretana se odradi, onda se ide u školu, imali smo obavezu škole. Oni imaju to jako dobro organizovano, znači ta neka vrsta socijalne amortizacije, jer kao nećemo svi biti fudbaleri, ajde da, znači ipak škola je bila jako važna, onda smo imali taj shuttle bus, škola je bila jako blizu, i onda između časova, pošto kad imaš onaj recess između časova, onda su nas dovozili nazad, imaš individualni trening sa trenerima i onda kad se završe škola imamo svi zajednički trening posle škole se ide na večeru, a posle večera imamo study hall, znači mora si da učiš do nekih 10 uveče i onda je gašenje svetla, malo ko u vojsci u suštini, tako da to, ja, istovremeno su imali smo recimo dopuste neke posle subote, posle utakmice bi nas pustili u grad, tako da sam tu doživljavao već neka ono prve ljubavi, ne znam, prvi izlasci. To sam teo te pitao, znaš, kao ipak si klinac od negde 16-17 godina, da. Kojeg rokaju hormoni, ono, na sve strane. Jeste, da. Pritom si u full treningu, u full ishrani, dakle, nisi neko ko sada, ono, gubi dah i nema, ono, i prestalno, konstantno premoren i ne znam ti nija šta, lošim nutricionizmom ili šta god. Jeste, znači, da. O tebi se vodilo računa, bio si u naponu snage, bio si, ono, tinejdžer i kao živiš vojnički, gde su bre ventili? Pa bilo je ventila, da. Sad ono, kad pričaš ono, toliko imam uspomena i toliko neki, pa kažem ti, ono, kad doživiš prvi poljubac, prvi, ne znam, ajde, ne znam, smijem kažem, prvo pijanstvo, ono, neko, prvi put sam probao alkohol sa 17, kao i ono, dve kapi, već sam bio, ono, oduzet i ono, kao prvi misao, ja, da me vide moji sad, znaš, ono, valjda ti ostane ta neka vrsta, ono, kao... To je to socijalističko vaspitanje, vrate, znaš. Ono, kao otprilike šta god uradim, ono, tu mi je keva negde, ono, kao neki, ono, đavo koji, ono, kao šta radiš to, otprilike. Dok su oni bili ti moji drugari Australijanci, jako liberalni već u to vreme, oni drugačije odrastaju. Se osjećala ta razlika? Jeste, među da. Oni su, znaš šta, oni su bili klinci iz tih gradova, znači oni su bili ono iz Melbourne, iz Sydney, iz Brisbane, iz tih gradova, i oni su već, kažem ti, ono, stasali u nekim okruženjima gde su te stvari bile jako normalne. Znaš, ono, meni su neke stvari delovale onako, čak i previše bizarno i perverzno i neočekivano. Kao na primjer? Pa ne znam, ono, na primjer, kod njih je, recimo, kad izađeš, kao, imali smo tu jednu diskoteku gde smo mi mogli, kao, da izlazimo, a imali smo svi fake IDs, znači, ono, to je bilo vreme kada si mogao da nabaviš lažnu ličnu kartu, i srećem, samo smo se svi slikali, ono, kao da izgledamo starije, pa da, ono, napišete neko ime. A čekaj, koji je uzrast za... 18, da, nije 21 ko u Americi, nego baš 18. I onda bio taj neki Liquid Lounge, se zvao, srećem se, to je bilo, ono, tu smo svi izlazili, tu su nas pustali, iako su znali da smo svi, ono, underage, ali kao idemo tamo. I tamo je bilo, ono, znaš, kao, ne znam, plešeš, recimo, sa nekom ribom i kao najnormalnije da se ti, ono, ljubiš sa njom i kao 15 minuta kasnije plešeš s nekom drugom i opet se s njom ljubiš, ono, znaš, kao. I, znaš, ono, meni je to bilo, ono, kao, iako nisam stvarno ni iz neke, ono, nisam puritanac, nisam, ono, moralista, nisam, ali bilo mi je, ono, kao, ja se još ništa ne poljubio, sad treba tu sa nekom da se žvalim na podijum, ovo, znaš, ono, u tom smislu, ono, delovali mi, neke stvari su mi delovali malo perverzno u tom nekom smislu i onda, nisam ja nikad zastranio, ono, ja sam tu, ono, malo konzervativan, ali da, ono, to su ta neka prva iskustva koja su mi negde ostala u sećanju i baš sam pre neko vreme, ono, pominjao sam, to su neki svi drugari koji su, dosta njih je kasnije igrao za australijski nacionalni tim, znaš, a ja sam trebao da igram za Australiju, ali ja sam se eto odlučio tad za Jugoslaviju, još uvijek Srbija, Crna Gora, posle Srbija, i ono, bizarna stvar 2010. pošto i ne pratiš fudbal, igrao je Australija protiv Srbije, ne znam da li se vi sećate, momci, znači, ja sam imao više drugara u timu Australije nego što sam imao u timu, baš sam gledao onako spisak i imao sam više drugara u timu Australije nego, i onda gledaš ono, taj spisak, tu tamo se setiš, ono, mislim, ti ga znaš iz iskustva sa ono, dance floora u Kamberi, razumeš, a ovo gledaš ga kako igra protiv Srbije, znaš, ja da sam, pošto ja igrao te kvalifikacije, ali na kraju nisam otišao na svetsko prvenstvo, ja bi igrao protiv njih, znaš, što je stvarno opet jedna od tih životnih stvari. Kakav ti emocionalni trigger to izaziva, ono, kad ih vidiš ili kad gledaš tekmu? Gde si bio kad si gledao tu tekmu? Mislim da sam bio ovde. Da. Bio sam ovde
I to je ono što ja često pominjem. Znači, ti samo u sportu, pogotovo nacionalni tim, i u ratu moraš da biraš stranu. Kapiraš? I to je ono gde vidiš da sport u stvari deli. On ne ujedinjuje, kad pričamo o nacionalnom timu i o profesionalnom sportu. Da. Tako je. Znači, ja sam morao da odaberem. Znači, ja bi najradije... jer ipak je Australija neka zemlja koja me primila... taj Australian Issue of Sport je dao mi stipendiju. Ja sam se opet, ono, to mi je jedino negde možda, neću da kažem kajanje, znači ja bi se i dan danas opet odlučio da igram za Srbiju, ali ostaje neka vrsta gorčine, jer ja bi ono, stvarno bi, kad bi mogao i jednu i drugu zemlju da ispoštujem. Volio bi da si mogao i njima da uzvratiš. Tako je. Iako sam ja, taj moj klub Perth Glory, kad me prodao, oni su isto dobili dosta novca. Ja sam deo novca, pošto je bila obaveza igrač kad se prodaje u inostranstvo, da ta stipendija koju sam ja dobio, da ta stipendija se vrati u Institutu za sport. Tako da kad su me napadali, recimo, australijski novinari, kao eto, nije oko kod nas frontalno, izdajnik si odmah ovo, no, ali ono, indirektno ti daju do znanja. I onda sam ja rekao, pa čekajte, ono, ljudi, ipak ste, znači, vi zaradili od mog transfera, ja sam proveo godinu dana tamo, naprimjer, moji treneri ovde, kad sam ovde trenirao, koji su me trenirali 4-5 godina, nisu dobili ništa od toga, razumeš? Tako da sam ja imao isto argumente kako da malo ublažim tu vrstu izdaje, uslovno rečeno. Ali eto, vidiš, to je opet jedna od tih nekih životnih stvari koje ti se tako poslože da bude stvarno priča, ono, priča za roman, ali... kažem ti, prelepo iskustvo to iz Kambere, koliko god bilo na početku traumatično. I ovaj dan danas sam u kontaktu sa tim nekim drugarima iz Melbourne i Sidneja. Da li obilaziš? Da li odlaziš tamo? Pa jako retko, moji dalje žive tamo. To je toliko daleko da stvarno, ono, baš sam ono bachelor traveler, znači ono, ne volim da putujem toliko daleko, ali moji dolaze. Mm-hmm. Ali evo sad već 3-4 godine se nismo videli, tako da planiram kraj godine, ako bude sve okej, iako oni sa koronom imaju... baš ono surove mere. Mislim, mora se u hotel, iako imaš državljanstvo, ne znam, neke 2 nedelje, on, čim se pojavi jedan slučaj, oni zatvaraju zemlju. Tako da, ono, ne znam, vidjet ću sad, treba da idem. Ali u svakom slučaju, Australija mi je ostala, iako sam tamo živao samo 4 godine, u jako lepom sećanju, i stvarno mi je malo krivo što nisam igrao za tu zemlju. E sada, u kom trenutku se dešava tvoj prvi veliki transfer i kao prvi korak ono nečega što sasvim jasno sad postaje profesionalna karijera? Pa, moj prvi ugovor je bio za Perth Glory. Znači, to je, kad si mi pitao za Perth, onda sam se posle Kambere sam došao u Perth. Znači, Perth Glory je tad bio možda najbolji klub u Australiji. Imao sam sreću da je baš u Perthu, u Western Australia, gde su moji. I onda sam dobio prvi ugovor i mislim da oni nisu, iako su oni gledali moje neke utakmice, pošto smo igrali omladinsku ligu sa tim institutom, imali smo svoj tim i klub, i onda su, ali nisu, mislim da nisu znali kakav sam igrač, i onda sam odigrao neke prvi 3-4 utakmice, onda sam bio kao neko otkrovenje, jer sam stvarno super odigrao tu prvu polusezonu. Pardon. I onda sam jako brzo, tad je već taj skauterski sistem bio dosta razvijen, to se jako brzo čuje. Ne znam, dosta, na primjer, Italijana živi, recimo, i u Perthu, čitaju Australiji, onda su neko je dojavio, na primjer, Juventusu, da tu postoji neki klinac koji dobro igra. I onda su kontaktirali preko nekih menadžera i meni je bilo to neverovatno. No, sad, kao iz nekog Perth Glorija, iako sam stvarno dobro igrao, bio sam proglašen za najboljeg igrača u Australiji tada i sve to, ali kao Juventus, to mi je bilo ono nepojmljivo. Iako je bilo nekih drugih klubova dosta dobri koji su izrazili interesovanje. Ali znaš kako, u fudbalu se dosta toga priča, ne mora da znači da će konkretno stvarno nešto da se desi. Evo, tražite tražite pa posrednici, pa ne znaš da li te stvarno traži klub ili to ide preko nekog menadžera, ko konkretno iz kluba te traži, da li je sportski direktor, da li je predsednik, da li je... Mislim, to je malo složenija priča, nije to ono kad čuješ kao traži ga Liverpool, traži ga, znaš, to se dosta mistifikuje u medijima. A i kolokvijalno se negde posmatra. Naša, vrlo često, ko zna, vrlo često možda traže 150 drugih istovremeno i ko zna šta će to da bude zapravo na kraju. Tako da sam ja, ono, moji, kakvi su, ono, kako smo pričali, skeptični, pažljivi, ono, paranoja, dosta su bili tu odmereni, ono, kao čekaj, kao, vidjet ćemo, kao, deći ti u Juventus, ono, kao, nemoj da se zanosiš. Tako da su me oni, ta vrsta skepse me držala malo, ono... Prizemljenim, da, i onda stvarno se desio taj kontakt i, eto, kao, Juventus koji je, ono, za mene bio
još u gaćali smo sam bio klinac, jer tad je bila italijanska liga, samo tad nije bilo ovo sad možeš da ono, milion liga kao sve se prenosi, nama italijanska bila liga zakon, ono, kao. I tad su neki naši igrači tamo krenuli, ne znam, Savićević, koji je još bio Jugović, ta ekipa, i onda kao italijanska, ja kad čujem, ono, kad sam čuo Juventus, znači, ono, ne znam koje mogu, mogu je Real Madrid da dođe, džaba bi bilo, znaš, ono, da. Oću Juventus i to je to, kao. Iako sam imao tad i Borussia Dortmund, Celtic, ne znam, baš su ono, dobri klubi bili zainteresovani. Ali oni su imaju, Italijani imaju to ono kao malo, malo zavodničko, džentlmensko, oni su poslali svoje ljude stvarno, znaš, i to je ona, poslali su stvari tog menadžera. A čekaj, ti si znao da će menadžer da dođe i tako dođe, da, ili to neko iznenađenje? Oni su se najavili, oni su najavili klubu, pošto u to vreme je važilo pravilo da niko ne sme da, čak i da koketira sa igračem, ako je on pod ugovorom, ne znam da li je da danas to, ali to niko, to se ne poštuje. Tako da su oni napravili kontakt sa klubom, naravno klubu isto u interesu da proda igrača što bolje i onda su oni odobili taj kontakt i taj čovjek je došao kod nas u kuću, ono, moji su kao, to je to neko gostoprimstvo, ono, naše, kogoda dođe, moraš da ga primiš i da daš mu najbolji pršut, ono, tko moj deda što je radio, najbolji pršut se čuva za goste. I tako da smo ugostili tog čovjeka i stvarno on doneo karte avionske u Torinu, hotel, ne znam, ono. I tako da klub je isto hteo da... A šta, za celu porodicu? Da, celu porodicu. I klub je isto, znaš, ono, ja kad sam vidio ono, neki notes iz ono, Juventusov logo, meni je to bilo već, ono, potpisat ću za džabe. Jer jeste, stvarno, meni je to bilo stvarno prestiža, ne novca, znaš, ono. I ne. To se isto dosta ljudi ne razumeju da igrači, kao i svi ljudi, su častohlepni više nego što su, naravno da je novac važan, ali više je stvar prestiža u suštini. Zato sam rekao, ono, došao realno sa ne znam čim, meni bi ono kao Juve i kao... Si rekao častohlepni. Da, častohlepni, da. To je jedna stara reč koja mi se sviđa, tako da... Sjajan izraz, častohlepan, da, sviđa mi se. Sada, dakle, oni su vas odveli u Torino sa celom familijom. Tako je. Kada je to bilo? To je bilo... 99, ako sam, ili 2000-ta, ja mislim da je bilo, pošto slabo pamtim godine. Ti u tom trenutku imaš... Kako sam pitao za knjigu, ne sjećam se stvarno. Ja imam u tom trenutku 19 godina. 19 godina. Znači još uvijek tinejdžer. A to je bilo nevjerojatno. Znači ja sam, evo baš sam pre neki dan nekom drugaru iz Splita pričao, ono apropo kad ti se naknadno vraća, ja sam bio toliki klinac da sam ja, pazi, stavili su staro i starog u jednu sobu, ja i sestra smo bili u drugoj sobi. I ja se sjećam da sam ja tukao sa sestrom, znači, pazi situaciju, znači, ja sutradan trebam da potpišem neki ugovor, ono, tamo me čekaju ovaj Mođi i Betega, koji su, ono, ne znam, Alfa i Omega, ne znam, ono, italijanskog futbala, i ja, ono, sa sestrom se tučam oko minibara, ono, ne znam, da, znaš, ono, kao, to je nevjerojatna stvar sa 19 godina, zumeš, i sjećam se kad smo išli u Bazel, pošto je Juventus je htio da me pozajmi, da pozajmicu u Bazelu, Bazel je tad bio klub u stasavanju, koji je bio dosta, onako, za pečku, dosta je tavor, i onda odjednom dobio nekog mecena, koji, ono, imao i novca, i onda su imali velike planove, i onda je Juventus smatrao da je najbolje za mene da igram za tako neki, jer igrati u Juventus sa 19 godina dosta je teško. Tako da smo dali na kaljenje, što se kaže ovdje kod nas. I onda smo išli... Znači to tako, pošto sad izvinjavam svima koji će biti uvređeni mojim neznanjem fudbala, ali moram da pitam. Dakle, tebe kupi klub, dakle da pare za tebe, kao na primjer Juventus. Dobro. I onda te ne koriste, nego te kao bace negde drugde da bi šta, steko iskustvo. Na kaljenje, da. I kao to funkcioniš, a taj klub zapravo Juventusu plati pare za tu pozajmicu, pa kao Juventus je zaradio neke pare, ne znam. Znaš. Znaš šta, zavisi, sve to individualni aranžman, znaš, ali otprilike, recimo, ako postoji neko pravilo, to je da, recimo, kad sam ja otišao u Bazel, mislim, to mogu otvoreno da kažem, onda mene Bazel plaćao, iako me Juventus kupio. Znači, on je otkupio mene od Pert Glory i onda me dao na kaljenje u Bazel, s tim, znači, jer Bazel recimo ne može da priušti toliku sumu od transfera, ali može Juventus, ali Bazel može da priušti da me plaća i ja igram za Bazel, a u Juventusu bi bio vjerojatno na klupi ili ne bi igrao, razumeš? Tako da se negde ono aranžman koji odgovara jednom drugom klubu. Zapravo ti nisi nikad zaigrao za Juventus? Nisam zaigrao, ja kažem uvijek sreće što nisam zaigrao, zato što je to ono, ta uprava i klub u to vreme na kraju zastranio u veliku korupciju, afere. Ja sam čak upozoravao na to, ali nije se to, mislim, ko sam ja bio, neki klinac koji onako ne igra. Koji se tuče sa sestrom oko minibara. Da.
E, da, i onda smo išli kao, išli smo, znači, tu vožnju od Torina do Bazela, sećam se, znači, sedeo je moj stari, menadžer, taj vozi stari napred, ja i sestra, znači, a stara je sedala između nas da se mi ne bi tukli, ono. Zamislite, mislim, to ono, situaciju, ono, kao, a ja treba potpišem neki ugovor gde je Pert, ono, neka 2 miliona, on, da li 2 miliona, ono, znaš, evra za moj transfer, ili tad još mark, ne mogu se setim, ili dolara je bilo, i ono, kao i stari, ono jednom momentu se okrene kao, je, kao koga ja, ono, vodim na potpisu u eventu, znaš, ono, kao prilike izbacit će nas, znaš, ono, ne. Ideš preko neke Alpi. Ostavit će nas na putu ovde. Da, kao. Da, ono, kao, sveća se onaj San Bernardo, onaj tunel, onaj najduži, kao, ono, kao prilike sad ću da se izbacim ovde u tunelu i ono, ne želim da vas vidim, ono, prilike. Hoću reći koliko sam ja klinac bio. I koliko, u stvari, hoću da kažem koliko je uticao, koliko sam bio impresioniran sa tim imenom Juventusa i koliko oni stvari idu na to, znaš. Sećam se kad je došao taj menadžer u Pertu, apropo ono kad smo ga ugostili, on je nacrtao kao tim otprilike i ono stavio otprilike mene iz Zidana jedno do drugog, znaš. I ja gledam ono, evo vidim da se on razume šta to znači, ovaj, kad igraš pored Zidana, ja ono kao, gde je ugovor da potpiša, ono, ne moram ništa da, znaš, ono, to mi je bilo dovoljno. Tako da, ono, posle sam pričao o tome i onda sam, valjda sam teo i tim nekim novim klincima da ukažem na tu vrstu pa i manipulacije, znaš, ono, jer oni stvarno idu na to, pa mi je donao trenerku Juventus, ja obuku trenerku, ono, idem kroz Pert, ono, sa Juventusom trener, znaš, ono, kao da se šminka, već sam ja igrač Juventusa, znaš, tako da oni stvarno idu na tu vrstu manipulacije, onda sam nekim klincima gledao da ukažem da ne sme da ih impresionira ta vrsta ovaj, manipulacije, ali to sam tek naknadno shvatio i krivo mi je što u tim momentima nisam slušao starog, iako i on isto jako často hlepan, ali upozoravao je na neke stvari, ali meni je bilo ono kao, to je ono kao kad si zaljubin, pa ti drugari hoće nešto sugerišu, ali ti nema šanse da čuješ. Da. Tako sam vidio kod tih neki novi klinaca, kad bi im sugerisao, ono, dođe im neki velik klub i onda im kažem, slušaj, pazi na ovo, ne dopire do njih, očigledno je to neka vrsta iskustva koju stvarno moraš da prođeš, da moraš da ga doživiš. E sad, tajming je jako bitan u fudbalu, znači i faktor sreće isto jako bitan. Tako da ono ta neka vrsta iskustva, ako u određenom momentu doneseš pogrešnu odluku, jednostavno odeš na stranputicu i mnogi tako završe. Ali ja sam imao tu sreću da sam bio u klubu kao što je Bazel i nakon što sam se razbolio, to je bio klub, pošto sam bio polo u vlasništvu Juventusa, polo u vlasništvu Bazela. Kad sam se razbolio, Bazel je bio taj koji me podržao i koji je produžio ugovor, Juventus nije. Tako da imao sam tu sreću da sam imao neki klub koji je stvarno pokazivao da je više malo od poslodavca samo. Znači, gledali su malo i tu ljudsku dimenziju, ali već sam tada imao neki status kod navijača Bazela i oni su isto malo stavili upravo pod pritisak i mislim da su onda i morali... E sada, tu sad dolazimo do pitanja. Imati status kod navijača, znaš, kao, znaš, koja je to životna dimenzija? Kako izgleda taj moment kao sad, znaš... Ne znam, to je nešto što je meni potpuno strano, znaš, kao sad izlaziš sa ne znam koji ljudi, 1000 ljudi negde koji navijaju za tebe, kao, znaš, uzvikuju tvoj, mislim, kapiram da je možda slično kao nekom bendu kad izađe na binu, ali opet mislim da je drugačija vrsta fanatizma, drugačija vrsta strasti, drugačija, znaš, negde ne mogu baš da poistovetim, ali kao kakav je taj osjećaj sad ti dolaziš posle svih svojih životnih iskustava, znaš, kao selo pored Šibenika, pa Beograd, Sremčica, tamo guraš kolica, ono, sa nekom izbegličkom, opravno te niko ne vidi, pa onda odlaziš u neko selo, ono, 800 km od Perta, pa tamo na plantažama banana, razumeš? Pa onda neki internat da živiš ko u vojsci od jutra do mraka, pa onda prvi klub, pa odlaziš u Perth Glory, znaš, i odjednom dolaziš u Juventus, odnosno u Torino, pa onda ideš za Švajcarsku, evo te, znaš, kao, pa te se svašta ne dešava i sad ti u tom trenutku imaš, a tek imaš 20 godina. Da. Tek imaš 20 godina, život se okrenuo na opačkeno 30 puta do sad, znaš, kao, i sad odjednom ti izlaziš na teren, i kao, ne znam, hiljade nekih ljudi navija. Znaš, kao, kakav je to moment životni, znaš, kako tebi to, kako sad s ovom naknadnom pameću tebi to izgleda danas? Pa izgleda nadrealno, stvarno, znaš, ali u tom momentu, pošto se to tako brzo dešava, to je valjda toliko apstraktno da ti nemaš ti to ono što smo pominjali, nemaš ti vremena tu mnogo za refleksiju, nego jednostavno si bačen u to. I onda se ili snađaš ili se ne snađaš. Ali mislim da je to meni ono, što kažemo, naknadna pamet i naknadna emocija, sve to meni se to, mislim da je to dosta doprinelo razvoju te moje depresije, anksioznosti, ne znam da li želiš da ulazimo kasnije u to. Da, desilo jako brzo, nakon te prve sezone i druge u Bazelu, jer tu drugu sezonu, prvo smo postali šampioni, drugu sezonu sam odigrao prvu ligu šampiona,
E sad ne znam koje su to relacije za tebe, ali evo, momci znaju da Liga šampiona je najbolja. Ono, Liga, da, znam šta je Liga krema. Šampiona. Da, da, da. Nisam baš toliko glup. Dobro, dobro. Ali da, kao neki klinac od 20 godina još u Ventusov igrač, ja sam sa Bazelom stvarno odigrao super tu Ligu šampiona. Znači, bio sam ono man of the match, ne znam, proti Liverpoola, proti Celtica sam odigrao super. Znači, ono, opet veliki klubovi dolaze. I valjde, i tu su me ti navijači stvarno, stvarno zavolili. Bio sam ono egzotičan i tu sam malo odskakao. I tu sam već stvorio neki status, kultni sam dobio kod navijača, i onda sve to vreme, ono kad pričamo da nema vremena za refleksiju, počelo da se razvija neka vrsta intimne patnje, intimnog osjećaja, da možda ja ne pripadam tu, pogotovo što se tiče lifestyle-a, recimo, fudbalera, očekivanja, baš velika očekivanja, pošto sam ja to kao Juventusov igrač, u to vreme rastrzana familija, sam svo vreme tih iskustava traumatičnih i teških bio svo vreme ipak sa roditeljima, a to je prvi put da sam ja bio negde u Švajcarskoj, a oni su ostali u Australiji, i mislim, a baš sam bio usamljen, iako ja sad u ovom životnom dobu uživam u samoći, ali u to vreme sam bio, osjećao sam se jako usamljen, i tu se razvila neka vrsta onda i depresije i anksioznosti, i kad pominješ sva ta iskustva, mislim da je to negde sve ono, u tom puzzlu moje depresije i anksioznosti je svako to iskustvo doprinilo malo tome. Tako da to nije ostalo bez posledica, i onda je to došlo vreme, i onda je to vreme ono možda ključno u mom životu, kada sam imao vreme i za refleksiju i kada sam se totalno drugačije postavio prema čitavom tom svetu, prema fudbalu kao takvom. To je ta vrsta iskustva koja je doprinjela da onda krenem da razmišljam i promišljam sada, o svemu tome. Taj evolutivni put, ti si ga nekako preleteo, ja bih se na njemu zadržao, zato što on nije ni jednostavan, ni kratak. I kako biva obično sa anksioznošću i sa depresijom, pre svega sa depresijom manje nego sa anksioznošću, anksioznost kada stigne, ona postane vrlo, vrlo jasno se prikaže, vidljiva, vrlo jasno vidljiva, možda je teško imenovati i shvatiti šta je posredi, posebno kada si mlad i za to potreban određeni proces, ali efekti njeni su vrlo jasni. Dok s druge strane, depresija možda bude strahovito podmukla i možda ima milion i jedan pojavni oblik, i ono što se najčešće dešava sa depresijom, to je bio negde i moj slučaj, godinama imenuješ drugačije. Ne daješ joj na značaju ili je imenuješ nekim drugim uzrocima, fenomenima, ne znam čime, i kao nešto što će da prođe, što ma treba ja, znaš, ma to sam ja istripovao, ili znaš, govoriš za sebe da si slab, ili znaš, i tako dalje, dok ne, da nekako osnažiš sebe, da prevaziđeš sam od sebe neke stvari, ne dajući im na značaju onoliko koliko bi zapravo trebalo. Dug je period do trenutka kada se ona pojavi, do trenutka kada si je ti imenovao i stvorio odnos prema njoj. Znaš, to je neki ili je neko drugi, ili je stručnjak imenovao. Neki, pa to, na to i mislim, ali kao da tebi, da ti jasno imaš odnos prema tome, neki prođu ceo život da to ne urade, znaš. Da, Tako da, u kom trenutku i na koji način je tebi postalo jasno, kao trebalo bi možda da razgovaram sa nekime? Pa upravo si, mislim, to se vuklo negde, Kako se to vuklo, kako se to manifestovalo? Danas sa naknadnom pameću možeš da kažeš. Manifestuje prvo tako što kreneš da izbegavaš traumatične situacije koje su izazovne, koje te dovode u neko iskušenje, da moraš da budeš čvrst, da moraš da budeš jak, kreneš da izbegavaš ljude. Znači, čitava ta pompa, mediji koji ti na početku gode krenu da ti smetaju, osjećaš se više pod pritiskom. Meni se desila povreda u svemu tome, i desilo mi se prvo iskustvo da sam video da... Kako povreda? Imao sam povredu prepona. Aha. U stvari to je čak i nije povreda, to je hronično stanje, i dosta fudbalera ima problema sa preponama. I to je prvi put bilo kada sam u Pertu u Australiji, kada sam igrao na dosta nižem nivou i sa manjim intenzitetom, igrao sam onaj ritam sreda, subota, kad se igra ono Liga šampiona, Liga UEFA, i igra se paralelno Liga, i to je valjda toliko intenzivno bilo da sam imao hronično upaljenje prepona, i morao sam da idem na operaciju. I desilo se to da operacija nije baš prošla kako treba, a istovremeno se desilo to da su Juventus i Basel negde ono, doktori Juventusa i Basela su opet iz nekog, ne znam, prestiža,
kalkulisali između sebe gde ja treba da se operišem, da li ono treba da me nadgleda ovaj doktor ili onaj doktor. I na kraju sam tu dobio i neko vrstu iskustva gde sam video ono koliko ono negde i je nehumano iza kulisa svega toga, koliko je sve stvar prestiža, čak i kad se radi o zdravlju. A u to vreme sam imao dosta ponuda velik klubu, onda su oni malo špekulisali između sebe da li ću da odem u neki klub, ko će tu da zaradi, ko neće. Desila se operacija koja je jako loše prošla. Što? Pa mislim da je pogrešila doktorka ta iz Minhena i pauzirao sam još duže dok se nisam oporavio. I u to vreme dok sam tavorio u svemu tome i dalje se ono čekalo na moj povratak da ću opet da zaigram kako sam igrao i tu su ono, ta vrsta pritiska je postojala i mislim da se tu razvila ta vrsta nekog mog otpora, čak i gađanja, izbjegavanja, i tu se razvila onda i anksioznost i depresija u svemu tome. Iako ono kad si pomenuo manifestacija anksioznosti i depresije, kod mene se to pojavni oblik je bio telesan, znači tek sam naknadno psihosomatski i tek sam naknadno, naravno, opet dok sam bio na lečenju na psihijatriji, bio sam stacioniran, znači nije bilo ambulantno, nego baš stacionalno lečenje 3 meseca. Dosta sam čitao te literature i postoji ta takozvana larvirana depresija koja se pokazuje somatskim simptomima. I tu onda dođeš u onu situaciju da ideš od jednog do drugog doktora somatskog tipa, znači od toga da ne možeš da dišeš kako treba, od toga da imaš lupanje srca, pa ideš od pulmologa do kardiologa i u svemu tome uvijek očekuješ da će ti neko, ono, pa makar ne znam, bio ono rak pluća, ali reci mi šta je. Ti u to, tu raste ta vrsta neizvesnosti i ne znaš jednostavno šta se dešava sa tobom. Dok nisam skroz spao i dok bukvalno više nisam mogao da hodam. Znači jedno jutro sam ustao i nisam mogao da stanem na noge. I tad je moja majka bila sa mnom, koja je došla iz Australije. I ja sam, toliko sam se bio uplašio, baš sam čitao, malo pravim paralelu Iniesta, ne znam se čuo za igrača, ovi momci sigurno čuli. Imao je jako slično iskustvo i on je toliko se uplašio da je to veče ono spavao kod majke u krevetu. Ja sam imao potpuno isto iskustvo. Tačno vidiš ono koliko je majka u suštini metafizičko biće. Ono, znači, u tom momentu mi je bilo samo da budem, ono, nisam mogao da ustanem, samo da budem pored nje i ono kao 2 noći nisam mogao da izađem iz sobe. Ona je bila ono bdila nadamnom. I to je bilo ono moment kao kad je i ona čak rekla ono, Ivane, moraš da ideš kod psihijatra. I ovaj, onda sam zvao timskog doktora i rekao... Koje godine je to bilo? Molim? Koje godine to bilo? Pa to je neka 2002. treća i tada sam imao 22 godine i odvezli su me u psihijatrijsku kliniku. U Bazelu? U Bazelu, da. I u tom momentu se bilo ono, kao odmah išao komunike prema spolja, Ivan Ergić je povređen. Došao sam u kliniku, mislim ono, u jednom mojih pesama ima, dobio sam pseudonim da me ne bi novinari tražili. Herr Kaiser. Dobio sam, Kaiser znači car na nemačkom. Da. Hoćeš da pročitaš pesmu? A ne znam sad, ajde dok pričam, pokušat ću da je nađem. Da. Mislim, to je autentično iskustvo, stvarno jedna od najiskrenijih pesama. Baš sa psihijatrije. Evo, pokušat ću da je pročitam, ako nisam dobar recitator. Nema veze. Moj psihijatar je bio simpatični Nemac, koji više voleo fudbal nego GTA. A ja sam na lečenju dobio pseudonim Kaiser. Car na nemačkom. Očigledno, trebaš dobro da patiš da bi dobio moćan nadimak. Majka ne razume da ne sme da se donosi hrana na kliniku, a pogotovo domaće suve smokve. Da, tako da, ali on je stvarno, taj psihijatar je stvarno Nemac koji je obožavao fudbal. Ja kad sam došao tu u psihijatriju, onda je to jedan ono odlomak poglavlje mog života koje mi je dalo šansu da se totalno resetujem. Ja to vidim kao najpozitivnije iskustvo u mom životu, jer ja sam u tom momentu kad sam ono već došao sebi i kad sam postao suvisao, dobro, oni su mi davali i lekove, jer nisam mogao bez lekova, to je ono malo se mistifikuje, mnogi ljudi se boje lekova, onda to povezuju skroz, idu do ono farmaceutska mafija, da, postoji ta priča, ali ne treba se libiti lekova, jer ja meni nije moglo, nisam mogao da dođem totalno sebi da, dok nisam bio medikalizovan. Naravno, to se kasnije sam se izborio i bez toga, ali u tom momentu sam bio odustao, jer u tom momentu depresije, ono, odustaneš od života, kamoli od fudbala. I kako sam se oporavljao, to je bio čovek koji me stvarno ubedio da ja moram da se vratim, da se bavim fudbalom. Ja sam bio odustao od fudbala, tad sam imao 22 godine, rekao sam, ovo nije za mene.
I imao sam tu sreću da je on bio stvarno čovek ono, širokih vidika i da je voleo fudbal i da mi je rekao jednu ključnu stvar, a to je otprilike ako sad poklekneš i ako odustaneš od fudbala, to znači da te ta industrija u stvari samlela i mislim da da je u stvari podvižnički ako ti se vratiš i u stvari ispričaš priču o toj industriji, kako ona izgleda iza kulisa i mislim da je to nešto najautentičnije i najkorisnije možda za neke klince koji trebaju da dolaze, što možeš da uradiš. I to je ono što je meni stvarno dalo podstrek i pole da se vratim u sam fudbal, ali na totalno drugačiji način i totalno drugačijim mojim ličnim odnosom prema svemu tome. Jer do tad sam se ja dosta i pravio, hteo sam ono, apropo osjećaj pripadnosti. Mislim, nisam nikad ja bio u avionima, kamionima, jurenju riba, ne znam, svim tim ono klasičnom futbalerskim stvarima, ali sam gledao negde da budem ipak deo tima, da budem pomalo i mačo, da budem sve ono što se podrazume u futbolskom svetu. Ali nakon toga ja sam valjda toliko osnažio da sam mogao da budem egzotičan i drugačiji i da se ne bojim toga i da se ne stidim toga. Tako da mi je to iskustvo na psihijatriji, u stvari i sa psihijatrom koji mi je kasnije postao dobar prijatelj, to mi je ono ključno životno iskustvo u suštini. Kako sa psihijatrom postaneš prijatelj, to je sada? Pa ne znam, mi smo se stvarno zagotivili. Mislim, nije prestao da ti bude psihijatar u tom trenutku. Da, naravno. Mislim, smo odvajali privatno i je stvarno, on me toliko osnažio, radio sam tu kognitivno bihevioralnu terapiju. Totalno sam imao drugačiji odnos prema svemu. Naravno, mi bi često razgovarali. Mene su rajcale o neke druge stvari oko psihijatrije i onda smo imali ono, baš ono, hiperintelektualne razgovore i meni ono stvarno kao prijatelj mi je bio jako, jako značaj. Nije više među nama, nažalost, ali je stvarno super lik bio i da, ono, ali nije samo on. Imam još 2-3 prijatelja dobra psihijatra i to su stvarno ono, posebne ljudi i s njima možeš o svemu da pričaš. Tako da, eto. E sada, kada si se vratio nazad na teren, u kom trenutku je to bilo? Pa znaš što, sve zajedno, od moje poslednje utakmice, tad sam još imao 21 godinu, do utakmice koju sam ponovo odigrao nakon operacije, nakon povrede, nakon depresije, svega toga, je prošlo 2 godine tačno. Okay. E sad, pošto ti ne pratiš fudbal, 2 godine biti van fudbala, to je ono, to je retko ko se stvarno vrati. A istovremeno, što hoću da kažem je to da je retko koji klub bi imao tu vrstu strpljenja i tolerancije prema nekome da toliko dugo igrač ne igra, a da ga čeka u suštini da bi se opet vratio. Ali imalo je 2 rezona. Mislim da sam bio stvarno njima jako koristan i dobar igrač. I drugo, hteli su da pokažu isto tu svoju neku humanu stranu. Iako postoji ta priča, klubovi osiguravaju isto igrače, znači igrač koji se povradi, iako ga klub i dalje plaća, oni dobijaju osiguranje. No, mislim, ono, malo je složenija priča, ali video sam kod nekih ljudi iz kluba, pošto kad se kaže klub, to je neka apstrakcija, uvijek postoje konkretni ljudi, neko je za tebe, neko je protiv tebe, neko je tu špekuliše, ono, ali neki konkretni ljudi iz kluba stvarno su pokazali neku humanu stranu. I navijači, ono, sećam se, na svakoj utakmici je bilo skandiranja, ono, dobio sam gomilu pisama na samoj psihijatriji. Naravno, nisu pisali na Herr Kaiser, nego su pisali na Ivan Ergić, i onda meni to donesu. I onda sam pitao sam ovog Nemca doktora, on je iz Minhena, znaš, a njemu je Franz Beckenbauer bio omljen igrač, a Kaiser je valjda bio njegov nadimak. Aha. I onda je meni dao Kaiser nadimak. Tako da... Eto, to je isto jedna priča koja je pomalo romaneska. U trenutku kad ti se vratio, je li to bio trenutak kada smo dobili onog Ivana Ergića, buntovnika u svetu fudbala, ili se to desilo ranije? Pa dobro, znaš šta, to malo buntovnik je uslovno rečeno. Ajde da se malo osvrnem na to, pošto ljudi imaju ponekad pogrešan utisak da ja ono kao nešto hejtujem fudbal, da sam protiv fudbala, da sam, ne znam, kao eto, buntovnik bez razloga. A u stvari... ono što sam hteo da uradim je samo da pokažem tu drugu stranu. Znaš, jer toliko je ova strana, ova spektakularna, pompezna strana zastupljena, znači to je ono, to je industrija teška milijardama koja tog jednog klinca od 5-6 godina ubeđuje da je ono biti futbaler ono, najsjajnija stvar koju može da baviš, s kojom može da se baviš u životu. I onda ja dođem jedan jedini valjda koji piše o ovoj drugoj strani i ima to iskustvo insajdera i odjednom si ti kao neki hejter. Sad zamisli tu diskrepancu između ovoga, znači te industrije spektakla koja je besprekorna, koja funkcioniše marketinški besprekorno. Jedan klinac
protiv toga nema šanse. On vidi samo ono što je, kao što sam ja video kad su došli ovi i napisao moje ime protiv, pored Zidana, tako i ovaj klinac nema šanse. I sad ti dođeš i kao pokušavaš nešto da objasniš, čekajte, postoji druga strana, upravo da bi pripremio tog nekog klinca da ne bi doživeo ovo što sam ja doživeo i proživeo, da te ono udari. I ovaj, zato što je to tabu, ovaj, to je stvarno tabu, o tome se ne priča i postoji konkretan interes, to je stvarno omerta neka, ovaj, kao, kao neka vrsta zavere čutanja i da, da uplaši tog nekog prepadnutog klinca, da on u stvari, jer on je u stvari jedini koji može da ispriča to neko autentično iskustvo i to je u stvari jedini moj cilj. Ono. I ja sam to radio jako svesno i upravo uz podršku ovog mog prijatelja psihijatra, jer ja sam kroz sve to ojačavao, znači ono, on stvarno mi je ono sugerisao, nemoj da se libiš, nemoj da se bojiš, znači ako hoćeš da ispričaš ovo, ako hoćeš da ispričaš tvoj iskustvo prvo iz Australije, da ste ono išli u javnu kuću i da je tebi to bilo traumatično iskustvo kao deo timskog bondinga, kao, znaš, ono, dođeš sa 18 godina, ono, na nekoj utakmici na strani igraš, gostuješ i ono, ide se kao, to je deo nekog timskog rituala. Ti ono nisi imao ni prvo seksualno iskustvo, tebi sedne ono, ne znam, prostitutko krilo, meni je to bilo velika trauma, razumeš, na primjer. Ovaj, to sam negde pomenuo i onda su neki naši tabloidi, evo ga, kao vidiš, kao on, futboleri idu u javnu kuću, a pritom to je ono javna tajna, znaš, ono, kao da su futboleri, ono, da futboleri ono, vole tu odnosa. O tabloidnom izveštavanju nećemo damo da prostor uopšte. Ali to su neke stvari, onda ko sam ja krenuo, o kojima sam krenuo otvoreno da pričam, i istovremeno to je bilo neko moje lično stasavanje, uz naravno sugestiju i podršku pomenutog prijatelja, psihijatra. Kako se zove čovjek? Zvao čovjek? Müller-Spahn je prezime, Franz Müller-Spahn. Mislim, dan danas u kontaktu sa njegovim sinom. Tako da stvarno, on mi je jedna od tih značajnih osoba u nekom tom panteonu u mom životu koji je stvarno uticao. Kako je bila prva reakcija javnosti kada si počeo zapravo da adresiraš tu tamnu stranu medalje? Bila je jako dobra, zato što mislim da su ljudi bili željni. Prvo, imao sam kredibilitet, znači ja sam bio neko ko je već i pre čitavog tog iskustva imao jako autentičan odnos, znači ja sam neko ko je otvoreno rekao, znači pravi igrač nikad ne bi trebao dobio žuti ili crveni karton, ono, fair play na prvom mestu, znači recimo sudijske odluke koje nama nisu išle u prilog, ja sam ispravljao zajedno sa sudijom, razumeš? Znači, imao sam neku vrstu verodostojnosti kod navijača i u tom smislu mislim da je onda i moja priča dobila na verodostojnosti i pogotovo što sam video u tim gomili pisama koje sam dobijao da mnogi ljudi prolaze jako slično iskustvo mome, a da se ne usude o tome da pričaju. E, i tu vidim negde da to od to ta moja odluka da izađem, da se ogolim na neki način i izložim bez obzira na posledice, u stvari ima smisla. Jer kad mi se ljudi na taj način otvore, a u stvari onda istovremeno vidiš u kakvom darvinističkom društvu mi živimo, da, znači, gomilu pisama od učitelja, od advokata, od koji su prilike ono što im je bilo zajedničko, ja bih voleo da mogu na taj način da govorim otvoreno, da budem autentičan, ali se bojim, ne znam, sveća se jednog učitelja koji je rekao, moji đaci ja bi izgubio vredostojnost, oni bi me gledali drugačije, ne bi bio autoritet, kada bi ja odjednom krenuo da pričam da patim od depresije, od, verovatno, znaš kakva su to iskustva. Tako da vidim, u tom smislu sam video da to stvarno ima neki smisao. Ne samo tamo, nego i ovde kod nas isto. Znam da je, i onda sam uvijek pazio da to ne dobije neku tabloidnu dimenziju. Znaš da se to isto tabloidizira odjednom, ono, kao, i onda odjednom svi su nekim depresijama, svi su nekim, ono, patologijama, i onda se o tome, odjednom svi setili da su bili zlostavljani, ne znam. Tako da to isto dobija neku spektakularnu dimenziju. Tako da se mora biti jako pažljiv i način na koji se to govori i kontekst ovo, ali mislim da sam to uspeo u to vreme. Možeš još, molim te samo. Svet fudbala je istovremeno takođe jedan svet, ne samo fudbala, profesionalnog sporta, ali fudbal tu nekako stoji dosta istaknut. Je isto mesto gde takođe nije
ne postoji baš sloboda u otvorenom odnosu prema, na primjer, mentalnom zdravlju. Znaš, koliko fudbalera je do sada, znaš, istorijski posmatrano istupalo u javnosti da kaže, e, kao patim od ovoga ili onoga, da se to vjerojatno doživljavalo kao nekakav čin slabosti ili ko zna, ili ko zna, ili ko zna čega, znaš. Ovaj, vjerojatno isto tako, ne znam, znaš, kao sada za vrijeme Pride, mjeseca Pride-a, ono, prekrivaju stadione LGBT zastava, ali ne znam koliko fudbalera se u istoriji autovalo da su geji sad, znaš, sigurno ima neki, ali, yes, ali, ali ja, evo, mislim, ja ne pratim pa ne znam, ali je li ima neki autovani? U toku karijere gotovo da nema, pošto sam pisao i o homofobiji, mm-hmm, u fudbalu, sam malo to isto pratio. Postoji ovaj nemački igrač Hitzelsberger, ako se ne varam da se zvao, koji se autovao kao, kao homoseksualac, ali tek nakon što je završio karijeru, što je isto jako simptomatično i dosta, mm, dosta govori. I ja sam ohrabrivo neke kolege za koje sam znao da ili ovaj, pate od neke mentalne bolesti ili su ovaj, homoseksualne orijentacije, ali nije bilo šanse. Mislim, toliki je to pritisak s polja, a iznutra također, jer to je jako, jako mačo svet. Mm-hmm. To je, pa to, da, e, kada si ti istupio sa svojom otvorenošću i celokupnom ranjivošću oko mentalnog zdravlja, da li je bilo kolega fudbalera koji su ti se obraćali, adresirali ili se koji su razgovarali sa tobom, koji su se ono tebi otvarali u kontekstu kao je, ili pružanja podrške ili prepoznavanja sopstvenog problema kroz tebe? Postojalo, da, postojalo je, bili su neki kolege koji su stvarno, stvarno razmišljali svojom glavom, iako postoji to, ta fama, nažalost, dobro utemeljena da su fudbaleri ograničeni, ali postoji kolege koji stvarno razmišljaju svojom glavom, ovaj, kao i svakom miljevu. I onda sam s njima vodio tu vrstu razgovora i iako se nisu direktno autovali, ali vidio sam da pate od neke vrste, pa to čak ne mora da bude neka klinička dijagnoza, ali ono, neka potištenost, neka vrsta osjećaja nedostatnosti, jer si stvarno si stalno pod tolikim pritiskom da moraš uvijek da budeš jak u suštini, da. I moraš da zračiš time, ali to je daleko, daleko od realnog stanja stvari. I to vidimo sad, ono, bacim nekad sad pogled na ovo evropsko prvenstvo, ono, kad vidim koliko igrači, ono, zadnjih 20-30 minuta se vuku po terenu, ono, tačno vidiš, ono, da ne može, tu su granice i tela i mentalnog. Tako da, znaš, meni je to, ono, nevjerovatno, znaš, da o tome čak ne može ni da se priča i da ti, ono, kao moraš uvijek da budeš taj koji je jak. Ali u suštini meni to niko nije, čak ni, pošto znam da mi je gospodin Miloš Palmi govorio da će to protivnički navijači da zloupotrebe, da će da dođu sa nekim benerima, eto, jedan bolesnik igra kod vas, ne znam, ono, pa te zovu, ne znam, sa ženskim polnim organima, tetkica, znaš kako da. To već ide, to je jako tipično za tu vrstu miljeja i sporta. I ali se to stvarno nije desilo, jer mislim da su čak i, meni su protivnički navijači isto dosta poštovali, jer sam, baš zato što sam bio iskren i možda sam čak delovao snažnije od svih tih drugih u svemu tome, jer me vidio, ono, valjda se vidjelo da me nije bilo briga šta će drugi da kažu u svemu tome, jer čak mislim da je ono, baš sam pričao sa nekim, ono, kao važno je, znaš, valjda je važnije da si iskren, a ne ono da budeš neki baja, da budeš ono... Mm. Znaš, jer mislim da te to pre ili kasnije negde sve stigne u životu. Imam baš jednu pesmu opravo toga. Znaš, ono, svi su... Ono, to sam vidio upravo u ovoj generaciji koju smo pominjali, tih naših matoraca. Oni su isto morali uvijek da deluju kao ono mužjaci, kao neko koje ovaj besprekorno jak, čija autoritet nije upitan. I mislim da to može da se u jednoj fazi života da to može negde da se izdrži, ali onda dođeš, ono, ja sam malo analizirao te ljude, to su ljudi koji već u nekoj 50-oj, ne znam, vidiš ono neka potištenost, vidiš krvni pritisak, vidiš ono šećer, vidiš gojaznost, vidiš ono, znači to su ljudi, to ono pretvaranje da si nešto drugo, pre ili kasnije te to stigne, kapiraš, i onda odjednom od tih ono titana koje smo mi gledali postaju upravo ono suprotno od onoga što su hteli da se izdaju. Tako potrošeni, da te preli, tako potrošeni. Je, totalno izraubovani i tačno vidiš da te ono što kažeš, ako ne platiš na mostu, platit ćeš na ćupriji, jer ne možeš da živiš protiv svoje prirode, razumeš? I to je ono do čega sam ja došao. Ono, želim da živim u skladu sa svojom prirodom, to sam ja, i to je ono ta vrsta iskustva intimnog, kada
te toliko osnaži da stvarno onda te stvari oko tebe jednostavno se odbijaju od tebe i razvoješ tu vrstu psihološkog imuniteta. I mislim da je to ključna stvar u životu i zbog toga ja upravo govorim da to iskustvo 3 mjeseca lečenja na psihijatriji je nešto najbolje što mi se desilo u životu. U kom trenutku ti postaješ član reprezentacije? Znam da si igrao na svjetskom prvenstvu u Nemačkoj. Da. Znaš, skupljio sam sličice tada, pa znam kao... Ti si dobio mene, imaš duplikat neki da mi daš, pošto ja tražim. Dobro, pa nini je isto put. Imam ovdje negdje album popunjen, ali da. Možemo da ga nađemo posle. A dobro, ja sam u mlado igrao, znaš, meni mlada, iskustvo igranja u mladoj reprezentaciji mi je čak lepše bilo nego iskustvo igranja u ovoj drugoj. A u suštini, ja sam upravo tih godina, ta prva Liga šampiona, tu nisam dobio poziv od selektora, tada je bio Savićević, i to mi je, tu sam malo patio zbog toga. Jer stvarno sam, mislim, ne bi da uredi nikoli, tad su igrali neki ljudi iz Golubovaca i Smedereva, znaš. A meni je bilo, pazi, ključna stvar je bila ta da mene prva A reprezentacija mora pozvati, jer kad odigraš jednu utakmicu za prvu reprezentaciju, onda više ne možeš da igraš za druge reprezentacije. A meni je bilo samo da me pozove da mi Australija više ne šalje pozive, jer više ne znam šta da izmislim. Znaš, stvarno ne znam šta da izmislim, zašto ne mogu da igram za Australiju. I bilo ono, molim, a samo me pozovite na jednu prijateljsku makar utakmicu, bilo šta, ali to se nije desilo i onda sam, eto, kao završio sa bolešću i kasnije, kad sam se oporavio, 24, onda je došao 25, tad smo igrali protiv Zvezde, ovdje sećam se s Bazelom, neki kup UEFA, ako se ne varam. Došao Ilija Petković i Plavi Stojanović i Stevanović i onda su me, u Hajatu smo bili sa Bazelom, onda su pozvali me u sobu, zove me sa recepcije kao je gospodin Ergić, tu je selektor, oći rekao, ajde, nemoj da me zezaš, kakav selektor sad ono. Pošto smo imali te one interne fore u timu, kao zoveš nekoga i onda ga slažeš nešto, on dođe, kao je ovdje faks za tebe, on dođe na recepciju, nema faksa naravno. I onda su rekao, ajde, imam zajebaš, ono, kakav selektor. Ne, gospodine, vidim neka žena, ono, znaš, kao, gospodin Regić, tu je selektor, i rekao, aj daj mi selektora koji je tu, i on stvarno se javi, Petko, i ja siđem dole, i tu smo se onda, a to je bilo već završetak kvalifikacija, ide se na svjetsko prvenstvo, i ja sam tu, ja još uvijek nisam vratio tu staru formu, i onda sam im rekao, krajnje iskreno, da mislim da ne trebam da idem na svjetsko prvenstvo u Nemačku, ja prvo nisam igrao u kvalifikacijama, mislim da nije pošteno, a drugo, još uvijek nisam u toj formi, i valjda je to njih kupilo, znaš, da su rekli kao, onda su mi rekao, pošto na svjetsko prvenstvo ide mnogo više igrača, to je kadar od nekih 24-5, ne mogu sad da setim tačno, onda ne bi nikom uzimao mjesto otprilike i kao moraš da ideš. I tu su me oni, ono, i onda se isto konsultovao sa mojim prijateljima i onda je rekao kao ne, Ivane, svjetsko prvenstvo ti je ono ultimativni test, onako to prođeš, onda si isplivao i vratit ćeš se sigurno u staru formu, jer svo vrijeme je bilo pitanje da li će se Ivan kao vratiti u staru formu, tako da sam eto završio na tom svjetskom prvenstvu. Kako je, kada si se zapravo, sad kažeš da si sa Bazelom igrao proti Crvene zvezde, taj neki kup UEFA, to znači i da ste se našli u Hajatu, dakle bio si u Beogradu, ali moje pitanje je, kada si se prvi put vratio u Beograd od odlaska iz Beograda? Misliš odlaska za Australiju? Da. Pa to je bilo sa mladom reprezentacijom, znači tad sam igrao u Bazelu i dobio sam poziv za mladu reprezentaciju i tad sam se prvi put vratio u Beograd. I kako je taj trenutak bio? Kako je taj trenutak bio? Povratka u Beograd nakon života u Sremčici u Beogradu, da, i celog života koji se desio umeđu vremena. Pa drugačije, da, to je ono neko poglavlje koje je davno zatvoreno i onda dođeš drugačije, zato što onda više nisi neki ono kao loser, nego dođeš kao neko ko ono, dođe s trenerkom reprezentacije, ono, to je stvarno ono, meni je to bilo intimno veliko iskustvo zato što je to reprezentacija. Tako da po svemu je stvarno bilo specifično. Jesi li odlazio, možda probao da obiđeš neka mesta na kojima si se nalazio tih 4-5 godina tokom izbjeglištva ili... Pa nisam, ali sam se vidio sa drugarima iz Sremčice, na primjer, pošto imam tog drugara Aleksandra s kojim sam išao u školu u Sremčicu, on mi je dan danas drugar i on je došao po mene i onda smo... pošto ono, obično dobijemo neki dan, ono, ako odigramo dobro, ono, da, slobodan dan, ne znam, i onda se naravno skoknuo sam do Sremčice. Jer tad još uvijek Beograd nisam ni dobro poznao, znaš, ono, kao u Sremčici si, ali ono, kao Beograd je ono, znaš, kao, ko sa onog, kako se zove, kako gledaš Manhattan sa ove druge strane, iz nekog Bronxa, ono, znaš, jer vidiš svetla grada, tako je nama bio Beograd u Sremčici, znaš, tako da ja Beograd nisam ni poznao, znaš, ono, i onda sam, i to vrijeme sam provodio u stvari u Sremčici sa tim drugarima.
a Sremčica koja je stala u vremenu. Ono, znaš, da, da, vrate, Sremčica, da, da, da. Vratio si se u Sremčicu, ceo život se desio, a Sremčica ostala ista. Pa dobro, među vremenu je okej. Okay. Da, sećam se te Srem, ono, 511. za Sremčicu, ovaj, kad sam, uvijek se sećam te ručke, ono, znaš, kako sam rastao. U početku nisam mogao da dohvatim ručku, ono, gore, pošto sam uvijek kao stajao, idem na trening i u školu. I onda se sećam kako sam rastao, uvijek sam kao, ruka mi manje bila ispružena, ono, i ta 511. Me, ono, kao, do Sremčice obeležila. Da, danas kad je 511. Ono, setim se kao. Ali znaš, ono, ljudi od toga prave, znaš, ono, kad gledam te neke biografije, ono, sportske novinare, uvijek je to, ono, priča, eto kako, uprko svemu, znaš, ono, ti si, ne znam, uspeo, ali to ti je, ono, to je baš jako, jako reprezentativna priča za svakog fudbalera, znaš, ono, svi smo mi prolazili ta iskustva, ono, na žuriš škole, ono, jedeš, ne znam, moj drugar, jedan što je posle igrao u Obiliću, s njim sam, bukvalno, ono, delili smo jednu četvrtinu hleba sa parizerom, ono, između škole i treninga, po tim autobusima, znaš, ono, ali od toga ne treba praviti ono sad neku eto priču, ne znam, ono Trnja do Zvezda, to je jako ono, ono baš je reprezentativna priča za fudbalere. Tako da ono, neki Švajcarci su htjeli ono, oni vole te priče, onda su nacionalna televizija htjela da napravi neku takvu priču, čak da idemo dole u Gaćelezu, u moje selo, pa kao i sad ja treba da ih odvedem tamo, pa pričam o ratu, baš vole te priče, onda sam rekao, ne, nema ja tu šta da ispričam, iako bi verovatno imao, ne znam, ovaj, ali te priče ono, fudbalera koji su ono, jer ranije se čini mi se fudbaleri ono, bili ipak neka gradska deca, a sad su ono, kao ti šmekeri ono, koji su igrali fudbal po ulici, a sad su sve više neka deca koji su stvarno sa sela, znaš, i ono, kad vidim neke te drugare s kojima se igraju iz Argentine, Brazila, koliko god to bilo udaljeno nama, priče su jako slične, jako slične. Oni su stasali na isti način kao što su mi ovde. Tako da, znaš, ne vidim ništa u tome, ono, kao posebno. Pa da, ali mislim, to što je ta priča univerzalna za skoro sve fudbalere koji su doživjeli nekakvu internacionalnu karijeru, opet su oni strahovita manjina u odnosu na sve one koji su probali da dožive karijeru, s jedne strane. S druge strane, bez obzira na to da li su talentovani ili dovoljno radili, neki nisu imali dovoljno sreće, neki su bili pravno ili ko zna kako zajebani usput, znaš, i ovaj, činjenica da si prosto i izvukao taj tu priču do njenog prirodnog završetka i da si na svakom tom koraku, bez obzira na stvari koje su se dešavale, da ne govorimo o depresiji, nego i svemu ostalom što je bilo, ovaj, ipak isterao tu priču do kraja, je jedna fascinantna priča. Znaš, ne bih ja rekao da je to nešto što je kao tipično i generičko, znaš, s jedne strane. S druge strane, ona ima vrednost jer ti na neki način dalje živiš, pa neću da kažem nomadski, ali znaš, kao rastrzanih identiteta pripadnosti u suštini, znaš, i to ti je ono, oduzeto ti je negde u detinjstvu i kroz dalje život i karijeru si imao stalno te, znaš, da li ova reprezentacija, da li ona reprezentacija, da li Bazel, da li Australija, da li Beograd, da li, znaš, da, Šibenik, da. Razumeš, i sve, znaš, i fragmentiran ti je život u velikoj meri, znaš, sećanja su ti podeljene na različite kontinente, na različita mesta na tim kontinentima. Dobro, da, možda sam, da, nije generička, ali postoje stvari koje su specifične, ali unutar toga, znaš, postoji. Možda nije zanimljiva priča, ono, delili smo parizer i hleba, znaš, u tom kontekstu, znaš, ali da, svakako da. Ove druge stvari su veoma važne. Nego hoću kažem da od toga ne treba praviti neku da. Famu, ono, kao da je to nešto, ono, kao jasne. Život je takav, ono, znaš, kao život je darvinizam čisti, ono, i jednostavno, ne bi trebao da bude tako, ali od toga ne treba praviti sad. Ali opet sve stvari koje si prošao, bez obzira kako tebi oni iz tvog ugla delovale, kada ih posmatraš sve ovako na gomili zajedno, znaš, one opet svedoče o jednoj vrsti otpornosti, rezilijentnosti, ličnosti, znaš, ipak... Da, to je psihijatrisno, rezilijent, to je uvek govorio. Znaš, pa da, to je jedna vrsta otpora i jedna vrsta sposobnosti da bez obzira na mrak u kojem si se našao, ipak se dočekaš na noge i da, i da pronađeš negde u sebi tu snagu da izguraš još malo, još jedan dan, još... Znaš, ali znaš šta, mislim da ono što meni smeta u toj priči je upravo ovo što si ti pomenuo. To si jako dobro pointirao, da postoji ono kao, na mene jedno, kao postoji još 100.000 drugih klinaca koji nisu uspeli, da. A uložili su isto koliko i ja, kapiraš? Mm. I to je ono što, na primjer, njih mi je u stvari najviše negde žao, mislim da je najveća nepravda, pogotovo tim mojim kolegama koji na kraju nisu uspeli. Iako, recimo, imam dvoje drugara iz fudbala ovde, kada sam još ovde trenirao. Jedan je doktor i jedan je pravnik. Mislim, super su ljudi, znaš, oni su primjer onoga
koji da su ipak uspeli da naprave nešto od svog života, a postoji gomila onih koji su ostali totalno raspršenih snova. I mislim da je to neka intimna nezadovoljština koja ostane ceo život. Da. Imam ja prijatelje novinare koji su celog života fascinirani tom vrstom sudbina i tom vrstom priče i voleli bi da ih ispričali. Nažalost, niko nije zainteresan da novac za takve stvari, gde oni meni kažu, znaš ono, izlaziš kod frizera, lokalni pijanac koji sedi ispred diskonta pored, znaš, pa kaže, ja sam, pa sad neko poznato fudbalersko ime s njime, igro godinama, znaš, ono, cepa pivo, rekao, ajde bre, beži matori, a onda, znaš, ono, čovek, ne znam, umre i 5 godina kasnije ti neko kaže, pronađeš fotografije, ne kaže, vidi, ovo je stvarno jebote igro, razumeš, ali prosto, u jednom trenutku njihove potencijalno velike karijere stvari su otišle do đavola, jer na tog jednog koji je uspeo idu milioni njih koji nisu imali tu sreću. I upravo to je isto jedan od elemenata koji ubacujem u pričanje ove druge strane priče, znaš, tako da to jeste neka vrsta nepravde, ali ne mislim sad na ove što ti kažeš, što ceo dan ono kao sede u kladionici i ono hejtuju čita svet i uvek su drugi krivi za njihov neuspeh, nego baš mislim na one koji su uložili ono isto vreme, isto ono, istu količinu rada, odricanja i svega, i na kraju ipak nisu uspjeli, zato što je baš selekcija toliko surova, da eto, kao, ali eto, ne možemo svi da budemo fudbaleri. Za ova dvojica drugara mi je stvarno drago, jer su ono, i tad su već bili ono pametniji od nas svih drugih, znaš, ono, i drago mi je da su, jedan je neonatolog, drugi je pravnik i ono, baš sam ponosan na njih. Pozdrav veliki za njih. E, ali šta sam teo da ti kažem, znači, u svemu tome, to je još jedna velika tema. Sad polako dolazimo do segmenta kad govorimo o tome kako si ti zapravo izašao iz profesionalnog fudbala i kako izgleda taj trenutak kada si se ti zvanično u svoj glavi i u svom srcu ono oprostio sa fudbalom i rekao, ovo je to je tačka, više se ne vraćam. I sada, ali kada nakon toga ono, osvetliš sad opet svoj put negde unazad, to je još jedan taj danak profesionalnog sporta sa kojim ja recimo imam ogroman problem. Jer zbog konkurentnosti, u toj potrazi za uspehom i poštovanjem, kako si rekao, často hleb. Často hleblje, da. Často hleblje, da. Super reč, zašto ne bi rehabilitovali malo? Naprimjer, mene ljubopitljivost, ljubopitljivost je mene fenomenalna reč. Ali ljubopitljivost postoji dalje. Kako misliš? Pa mislim kao koristi se. Naš, aha, naš, da, naš, ali kao, retko. Ali gledao sam da li postoji prevedenica, pošto srpski jezik je u 19. veku sastavao na nemačkom na nemačkoj matrici i oni imaju te kovanice, často hleplje, ljubopitljivost i to. Ali sam gledao čak za ljubopitljivost ne postoji u nemačkom jeziku, ono, ali to je neka vrsta radoznalosti. Ja sam, na primjer, kao dete bio ljubopitljiv, ali drugačije od radoznalosti. Da. Tako da mi sad palo na pamet da si to govorio, na primjer, te vrste kovanica su meni fenomenalne. Kada osvetliš sad unazad, jel te, sa ovom naknadnom pameću koju stalno pominjem, to je ta druga stvar koja mi, recimo, strašno smeta u profesionalnom sportu zbog tog častohleplja, jel te, zbog potrebe za uspehom i poštovanjem koje svi negde traže u ovom kao zaoštrenom individualizmu u kojem živimo poslednjih 100 godina. Znači, ti imaš situaciju da bi bio konkurentan, moraš da treniraš, vežbaš, šta god. Da bi bio bolji od nekog drugog, ukoliko uzmemo pretpostavku istog talenta, ti moraš da vežbaš više, a pošto dan traje 24 sata, ti mora da počneš ranije. Znaš, i onda ta konkurentnost tera da se počinje sve ranije i ranije i ljudi danas počinju sa 4-5 godina da treniraju i cele svoje dane i sve svoje vreme posvećuju tome. I onda ja gledam te neke profesionalne sportiste vrlo uspešne koje poznajem i kao pravim paralelu, znaš, kao kad smo mi išli u grad, oni su se vraćali s treninga, znaš, kad smo se mi muvali, ne znam, i družili, oni su išli na trening, kada smo mi išli na koncert, oni su se vraćali s treninga, znaš, šta god životno, oni su ili na trening ili sa treninga, negde su im je bilo oduzeto to detinjstvo, znaš, negde im je bilo oduzeto to detinjstvo i onda ukoliko se ti snovi ne ostvare, znaš, oni nisu opremljeni alatom da se snađu u životu van tog profesionalnog sporta. Posebno što taj profesionalni sport zahteva određenu vrstu posvećenost tako da sve drugo amputiraš iz svog života i ono, zacrto si sebi jednu metu, jedan cilj i kao ono, amove neko da ti je stavio, ideš, brate, znaš, samo ka tome, šta onda kad se ti snovi sruše? Ili sa profesionalnim sportom koji je uspešan, šta kad se karijera završi? Tako je, da. Znaš, to su dva velika pitanja za svakog potencijalnog sportistu i bivšeg sportistu, znaš. I u tom kontekstu me sad zanima kako izgledao tvoj trenutak kada si ti zapravo rešio da završiš sa profesionalnim sportom? Pa, to je negde dugo sazrevalo meni, jer
da se vratim na ono kad sam bio na lečenju, ja sam tad teo da završim sa sportom, tako da kad kažem, kad se vratio sam imao totalno drugačiji odnos prema tome, upravo mislim na to da kao da, ja sam i dalje bio tu, funkcionalan, igrao sam manje ili više dobro, ali negde intimno stepen poistovećivanja nije više bio takav i samo je bilo pitanje vremena kada ću da kažem sad je dosta. I imao sam tu opet specifičnost da sam kasnije klub me nagradio tako što sam postao kapiten u tom klubu i stvarno ono, koja god ponuda je dolazila, mene to nije zanimalo, jer sam teo da budem baš lojalan Bazelu i su oni bili jako lojalni prema meni. A koje ponude su dolazile? Pa dobro, posle nije bilo te vrste ponuda kao kad sam bio ono, kad je Juventus dolazio, taj je bio ono, stvarno Celtic, Liverpool, sad koliko su te Borussia bila jako zanimljiva, a posle su dolazili neki klubovi recimo iz Francuske, Španije, ali nisu bili ovi iz top 3-4 kluba, ali stvarno me nije zanimalo i niti sam imao menadžera, niti ono, stvarno sam imao ono kao tu vrstu odnosa i onda je samo bilo pitanje vremena kad ću kažem sad je dosta, a to je vreme, to je ono kada vidiš da ne igraš više pošteno, znaš, i onda to više nije pitanje, to je stvarno pitanje onda i odgovornosti prema klubu i prema navijačima, da li igraš dovoljno pošteno ili ne. Tako da, da, kao mogao sam još i da odigram, ne znam, 2-3 sezone, ali to bi bilo ono šlepanje, klasično, na osnovu stare slave, a to mi na nije... Na veresiju. Pa da, to mi nije padalo na pamet, stvarno nije pošteno. Tako da mi je došao taj Basel sa 28 godina kada nisu više produžili ugovor sa mnom, a tad sam već imao neki imidž, što ti kažeš, buntovnika i mislim da nekim ljudima u klubu, treneru ponajviše, nije odgovaralo ta vrsta moje pojavnosti u javnosti i u svemu tome, iako je Basel bio jako tolerantan prema tim mojim političkim i filozofskim pričama. Ali vidim da je bilo i tu zadnju sezonu isto nisam odigrao dobro i bilo je vreme ono kao negde sam imitim osjećao da neće produžiti ugovor sa mnom. I bilo otprilike ono, ok, ako završim sa 28, možda je prerano, ali ok, znaš. Tako da nisu produžili ugovor sa mnom. I onda je došao period, ono, došao je letnji kao raspust, kraj sezone. Ja sam računao, ok, valjda ću naći klub. Ono, kao tu zadnju sezonu sam još igrao Ligu šampiona, bio sam kapiten Bazela. Kao valjda ću naći nešto i ono dolazi negde, pošto ima prelazni rok i posle prelaznog roka više nema prelaženja, nema više transfera. Tako da dolazi ono neki kraj augusta i ono nemam klub, bilo nekih interesovanja i eto na kraju se desila taj Bursa Sport Turska i bilo otprilike kao ono nisam ni čuo za klub, ne znam gde idem. I u zadnji moment ono kao bukvalno u minutu 12 sam potpisao taj ugovor, ali bio sam spreman sa 28 kao, i da, bilo je neki klub koji su me zvali na probu, ono ja, pošto moram tebi da objasnim, kad si klinac onda ideš na probe, znaš, to je ta vrsta, to je negde, obično tako ide u fudbalu, ali kad si već u nekim godinama, kad te znaju na tržištu, onda nema proba, ti ideš na probe. I sad zvali su me neki klubovi na probe, rekao, gde sad ide na proba? Ja već ono ugojio se 3-4 kila preko raspusta, ono, kao, valjda ću kao naći klub. I onda me zvao, Odense me zvao u Dansku na probu, rekao, čoveče, nemam klub, moram da ide na probu, ali ako se povredim, gotovo je. Posle, znaš, ako se povrediš na probi, teško će te ko uzeti. I na kraju je bilo tako da on, taj trener je kao, bio sam dobar i na kraju se raspitao meni kao, ne, Ergić ti previše filozofira, imaćeš dobar igrač, ali ćeš imati problem s njima. Otprilike su takve priče bile. I na kraju se desi Bursaspor koji ono jako slučajno se desio, trener koji gledao nekog drugog igrača na kaseti i video mene i rekao, je, ovo je dobar, ko je ovaj lik. I znao je slučajno mog prijatelja jednog iz Bazela, Turčina. I otprilike mi smo otišli tamo kao dva ortaka ono, da pričamo sa njima, pošto nisam imao menadžera. I u zadnji moment smo potpisali sa Bursom i onda sam rekao, ajde, imam 2 godine ugovor, kad prebacim tu trojku, ono, 30, onda mogu kažem, evo, okay, sad je dosta i kao, ako posle nađem, ne nađem klub, stvarno mi nije, jer sam tad još imao malo ono želje da igram i ta Turska mi je bila fenomenalno iskustvo, tako da, eto, sa 30 sam završio. I to je sad još jedna nova ono životna epizoda i još jedna selidba. Jeste, da, znaš, da, da. Još jedna drugačija kultura, drugačiji jezik, drugačije podneblje u kojem se sad opet sve počinješ iz početka. Tako, koliko je totalni kontrast prema Švajcarskoj. No, pa da, u odnosu na Švajcarsku posebno. Jeste, znam sam pričao nekim drugarima, pošto Švajcarsko kao moraš da paziš na svaki zvuk, ono. Ja volim da sviram oko svaka Srbenda, da sviram kolima. I onda kad sam došao u Tursku, prvo sam se i svirao dobro, ono, znaš, kao, jer tamo isto kad god odlaziš, dolaziš, svirneš, znaš, ono. Rekao je, a ovo mi je ventil sad, ono, mogu da svira. Mislim, malo karikiram, ali otprilike je tako, da.
Tako da, da, kontrast je stvarno švajcarski. Iako su bazelovi navijači atipični za samu Švajcarsku, u smislu da su isto strastveni i da, tako da, da, bursini navijači su isto, ali tamo su ono čitave familije navijaju, tamo Turci su poznati kao fanatici i mi smo imali taj ogroman uspeh ono sa klubom koji je bio underdog i eto, sad imamo ono kao neki spomenik su ono napravili u gradu, ono Bursi koji je ono 3 miliona ljudi. Znaš, neverovatno iskustvo ono, ta Turska. Tako da, posle toga sam rekao... Ono, a čekaj, sad pitanje, jesi ti prvi član porodice u kome su odigli neki spomenik? Moguće, da, pa... A kako misliš? Pa pitam, znaš, zašto čitao sam negde, da se nekom intervju pominjao da je pradeda. A, da, dobro, da. On je bio ovaj prvoborac, streljan je, da, on je kao na spomeniku, ali mislim, nije moj spomenik, nego čitavog je tima ovaj spomenik. Tako da to jeste stvarno preterano, ono, kao da se sad kao podignu spomenik. Ali ću ti reći koliko je to bio ono kao uspeh i koliko je to iskustvo. A Turska ti je jako zeznata. Znaš, tu u Turskoj, znam neki drugi igrači, ako nemaš uspeha, onda si, ono, moraš da se sakrivaš, znaš, ono, ako imaš uspeh, onda si, ono, bog. Tako da, prilike tako izgleda. Kazna i nagrada su, daleko odmaknuti. Dok je Švajcarska, znaš, ja ono uvijek govorim, kao pitaju za Švajcarsku, Švajcarsku te poštuju, u Turskoj te vole, obožavaju, znaš, to je ta otprilike, ono, neka mentalitetska razlika koja se osjeća i među samim navijačima i ljubiteljima fudbala. E, ali sad još jedna stvar koju sam želeo kao odvojenu temu da pomenem, a ti si je već sad sam pomenuo 2-3 puta usputno, ti nisi imao menadžera. Znaš, u jednom sportu u kojem ono je ono, dakle, predatorski, doslovno predatorski, ništa majemo, čak i lešinarski vrlo verovatno u poslovnom aspektu, ti se krećeš navigiraš ono sebe bez menadžera, a znaš, ono, ja i sa iole malim ovde lokalno postignutim nekakvim uspehom, razumeš, kad god se nađem u poziciji da pregovaram za sebe, znaš, da ja sad pomenjem cifre naglasi, da ja pregovaram svoje ime, to je užasno stresno. To su bukvalno traumatične iskustva, kad ti treba, ja se uvek divim ljudima koji imaju dovoljno samopouzdanja, ma ja zaslužujem, daj mi pare, znaš, ja to kad vidim, ja sam zvonu, brate, daj malo tog pelcera, razumeš, kako da, pregovaraš za pare. Ja mislim da to posebna kategorija ljudi koji umeju da pregovaraju za novac. I blefiraju, da. To su ljudi koji ne dobijaju dovoljno zasluga za veštinu koju posjeduju. Slažem se. Ja isto to nisam imao, znaš, stvarno. I to je, mislim, ne možeš da nauči, da to moram, da ima stvari koje naučiš, ali da velikim delom i negde karakterne osobine moraju da budu takve, da si, znaš, predodređen za tu vrstu delatnosti. Tako da menadžeri su ljudi koji dobijaju ono svu kritiku namerno da bi sa zvezde, da zvezda ne bi bila ružna, bezobrazna, to, ono sve što je, znaš, da kada zvezda kaže ne, ao, vidi ga, ovaj užasan, da bi očuvali tu sliku ono čiste, ono, čistog uspeha, neko drugi mora da govori ne umesto njih, a to su uglavnom menadžeri. Da. I ljudi, sad, kako si se ti kretao kroz taj svet bez menadžera? Kako si pregovarao za pare? Kako si, ono, posebno imajući u vidu tvoju specifičnu poziciju i u klubu i u svetu sporta? Ali baš zato što je bila specifična priča, nisam siguran koliko sam ja bio zavistan od, ili ovisan, kako se kaže, totalno sam sa tiltom već malo, ali... Jugoslovenski jezici. Da, znaš, da, ovisan, zavistan, da. Sve jedno. Stoji razlika, da. Ja sam bio, kažem ti, ono, kao 9 godina sam ostao u jednom klubu, znaš, tako da menadžeri su relevantni kod transfera, otprilike. I, ali naravno da kad god je došla neka ponuda od nekog kluba, obično se prvi kontakt je preko posrednika i oni su svi dolazili i onda sam uvek pitali naravno ko ti je menadžer, da se napravi kontakt, se rekao nije mi niko menadžer, u krajnjem slučaju to je moj otac, ako, ono, iako sam isto gledao da njega, da se emancipujem vremena od njega, jer to su neke ključne godine kada se ne emancipuješ samo kao osoba, nego se emancipuješ i od te vrste pritisaka, emancipuješ se od osjećaja pripadnosti, emancipuješ se na kraju kraja i od roditelja, znaš. Mm. Tako da su, baš se to sve dešava istovremeno. I onda sam ja isto gledao da, iako je on stari, jako, jako dominantna ličnost, ono, pater familias, pričali smo o tome, i njemu isto jako teško palo to moje odvajanje od njega. I onda sam... baš u kontekstu ovog osnaživanja o kojem smo pričali,
to mi isto jako značilo da se na taj način emancipujem i da se sam brinem o sebi i u tom smislu karijere. I onda sam, ja sam čak i te neke ono, zakonodavstvo sportsko sam proučavao, ono, zašto bi neki menadžer o tome ni nešto govorio o tome i zavlačio i ne znam šta. I, ovaj, tako da, i da, doneo sam svesnu odluku da želim da ostanem u tom klubu i da ne moram ja sad da napravim nikakve transfere, da odem u neku drugu zemlju, da, tako da nisam bio, nije me zanimalo ta vrsta, ovaj, ta vrsta podrške od neke menadžerske agencije, pošto ajde malo da, zbog nekih klinaca, ono da napravimo neke diferencijacije, znači postoji agent, postoji menadžer. Menadžer je više neko ko se brine o tvojoj karijeri, baš ono management karijere. To znači onda on neko ko je uz tebe, ko u nekoj novoj sredini ti pomaže, ko ti donosi sponzorske ugovore. Tako da među vremenu postoji i menadžerske agencije čitave. A agent je neko ko je agent u užem smislu. On je neko ko odrađuje transfer. Kapiraš? I on posle nema ništa više sa tobom. Tako da ajde malo i da napravimo tu neku distinkciju. Tako da, da, nisam imao ni agenta, ni menadžera. Ali to su ti ono, u fudbalu su ti, to su baš ono sharks, što kažu ovi Australijani, oni su baš ono morski psi. Ono, tu se ne preza od ničega. Jako često i kriminal u tome, te vrste pritisaka. Jako često, pogotovo kod nas, futbaleri, još dok su klinci, oni ih zavrbuju i onda ti ne znaš da li je to odnos menadžerski ili je to neki reketaški odnos, da li ti nekom plaćaš za neku zaštitu. Znači, onda je menadžer u tom smislu baš ono menadžment. Znači, on je neko ko pravi pritisak na samog trenera da njegov igrač igra, pa se posle možda i tali sa tim trenerom. Pokušam malo sad neke stvari, ono čisto da bi bilo jasnije kako to izgleda sa te druge strane, da. Tako da, da, nije mi bio potreban menadžer, ali nisam ni, ono, rekao sam, znači, ono, znam da ću imati, bit ću hendikepiran u smislu karijere, da neću, ono, možda neke velike transfere napraviti, ali me oni više nisu ni zanimali. I odatle dolazi taj moja, ono, a pogotovo kad vidiš od kakvim se ljudima radi, jako, jako malo je njih koji su pošteni i odgovorni i koji se stvarno brinu o tom detetu. I nažalost, jako često i sami roditelji, ne znam da sigurno ste čuli priču, ono, preambicioznih roditelja koji isto imaju odnos prema svojoj deci kao prema belom roblju. Preambiciozni roditelji su posebna kategorija, da, ono, u profesionalnom sportu, posebno u individualnim sportovima. Verovatno još ekstremnije. Još ekstremnije. Znači, ne znam, ako ljudi nisu odgledali dokumentarni film iz dva dela o Tigeru Woodsu, ima na HBO, da, da, to pogledajte obavezno. Da, da, da. Tu je sve jasno. Da, da, da. Ono, tako, odnos Čale sin, to jeste, je, i, da, da. Znači, Čale je vrlo, vrlo često ta figura, da, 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 roditeljska. Ja, vidiš, na primjer, to su te priče biografske koje se jako romantizuju, a da u nekom drugom kontekstu se radi o nekom običnom čoveku, to bi baš graničilo sa zlostavljanjem deteta, razumeš? Ali pošto su to uspešni roditelji, tako je, to je čak i poželjno, to je taj paradoks samog sportskog sveta, pogotovo u zapadnom svetu, gde ono, imaš s jedne strane humanističku priču o zdravlju, o svemu tome, a s druge strane imaš glorifikaciju bola, izdržljivosti, svega toga. Da. Znači, to je neverovatan paradoks o kojem se ne priča. Jedan od tih je ovaj u tom obliku, ovaj, bukvalno zlostavljanja dece, a pošto se radi o uspešnim ljudima, pošto mora da se gura ta priča od trnja do zvezda, ovaj, ono, ja kažem, ono, American Dream je ono sportski, ono, postoji ta priča o sportskom, ono, da, snu. Ima to, moja omiljena definicija američkog sna je komičara George'a Carlina, kad kaže, da, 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 kaže, that's why they call it the American Dream, because you have to be asleep to believe it. Da, da, da. A to je to, to je ta vrsta mitologije i ono, tabua i svega. To su te stvari o kojima sam stvari. I sad dolazimo do života nakon fudbala. Znaš, da, kao, to je... E pa da, ajde samo da se vratim na ono što si pominjao, kao, da, ti si u tom bablu, u nekom mehuru koji ono, iz koga ne izlaziš i samo to znaš u suštini, od malena, samo ti možeš da se baviš. Čak sam jedan tekst napisao da mi fudbaleri, sportisti, čak nismo ni fah idioti, zato što mi mnoge stvari o svom sportu nemamo pojma. Tako da čak nismo kvalifikovani ni za fah idiote. I to ti gomila suflera oko tebe koji ti objašnjavaju sam svet u kojem se ti nalaziš, jer ti si ono kao neki klinac koji je inertan i koji te ono vuku od jednog drugog. Tvoje je samo da igraš. Znaš, ono kažeš, tvoje je samo da igraš. Znaš, obično je to floskola koju koriste. Tvoje je samo da igraš, mi drugi se bavimo sa tvojim
okruženjem i svim drugim. I da, ti si u tom mehuru i ti nisi jednostavno obučen, ono što si pominjao, obučen za svet posle fudbala. I odatle dolazi taj rezon bivših sportista da ostanu u tom svetu, jer samo to znaju. Da li na funkciji nekom, u nekom savezu, da li u samom klubu, da li kao menadžer, na kraju krajeva da li kao trener, to je isto jako tipično. I to je to, jednostavno, znaš, ono, i to je meni ono jako smetalo. Znaš, onda se to isto romantizuje, on je toliko strastven, on toliko voli svoj posao, to pokazuje, on je toliko posvećen, a u stvari ne, jako je ograničen na jednu vrstu posla, a čovjek je svestrano biće, ono, to je ono, ja sam isto kao klinac, ono, navuko na Marksa, i ovaj moj profesor, ovaj psihijatar mi isto, ono, ovaj, isto je voleo Marksa, i onda smo često pili, onda je ono, da, Ivane, ja kao kapiram tvoju potrebu da budeš svestran, jer ono, čovjek je piće potreba, što god više potreba imaš, to si bogatiji, znaš, i onda je upravo, da, kad neko kaže, ja, on obožava toliko je strastven u fudbalu, zamisli ono, da ceo život se baviš samo sa jednom stvari, ono, a svet je toliko bogat iskustvima, meni je to ono, baš ograničeno mišljenje. Da, do s druge strane postoje ljudi koji se celog života bave jednim zanatom, delatnošću, umetnošću ili čime god, ali kroz taj ono minuciozni rad unutar jedne stvari postižu određene nivoe ono, svesti kojima zapravo upoznaju celokupne druge dimenzije života. Znači, na primjer, ta kultura ono, rađenja jedne stvari tradicionalno, na primjer, u Japanu, ne znam, znači, onda čovjek radi jednu stvar, ali oni dolaze na jedan drugi nivo ovaj, funkcionisanja i jedan drugi nivo svesti i meni, na primjer, istovremeno razumijem šta hoćeš da kažeš, ali kao neko ko nikada nije bio ja sam uvijek imao problem sa tom vrstom identiteta, znaš, uvijek sam imao problem sa tom vrstom pripadnosti, nikada zapravo nisam našao svoj kalup, da kažem, negde gde sam se uklapao i u potpunosti bio prihvaćen. Kristijan Novak to divno govori u svom romanu Ciganin najljepši, evo ovde dole, ovaj, kad govori o tome kako je dolazeći u različite sredine jedan Rom, kaže, bio je prigrljen s obožavanjem i bio je odbacivan s prezrenjem, ali nikad nije bio ravnopravan. Da, znaš, da. Ovaj, je tako nešto slično se negde i meni dešavalo. Znaš, nikada nisam zapravo se osjećao ja kod kuće u tom pogledu. Da. I onda sam razvio tu osobinu da se kroz život stalno ono, upoznajem, razgovaram s ljudima o njihovim drugim iskustvima, pričam priče o drugim ljudima, o ovome, onome, i da sam postao negde turista, odnosno putnik koji kao upoznaje se sa fenomenima i kad ih upoznam idem dalje. Jedino moje permanentno stanje je to stanje kretanja od fenomena do fenomena. Nikada ja nigde nisam pustio korenje i uvijek su mi bili fascinantni ljudi koji imaju to jednu stvar koji se celog života vraćaju ili kojim se opsesivno bave, koje ono, znaš, kad razgovaraš sa njima, onda ti ostiš tu strast, tu ljubav prema nečemu koja je neizmerna, koja je neiscrpna, znaš, i to mi je uvek bilo fascinantno. Ne, to je okej, okay. Ali ne znam da li si me, pazi, ono... Ne, razumijem se da hoćeš da kažeš, nego samo ali hoću... Ali to te sužava, to ti ono, sužava, i to dolazi upravo, opet da se vratimo u kontekst društva, znaš, ono, specijalizacija je ono u čemu mi živimo. Da. I rana, što ranije specijalizacija stvara jednu vrstu izvrsnosti, ali to te ograničava u svim drugim stvarima. A ostali aspekti tvoje ličnosti atrofiraju. Tako je, o tome se radi. I onda imaš duh koji nije omekšan kulturom, ne znaš ništa ni o čemu, ne možeš ni sa kim da vodiš normalan razgovor. Niti kasnije, tome smo razgovarali pre snimanja, ukoliko žele bivši sportisti se uključe u javni život svog naroda jedne zemlje, onda nailaze na ogroman problem, jer onda shvataju koliko retroaktivno imaju rupa koje moraju da popunjavaju, znaš. Ovaj, to onda zahteva jedan život posvećen sada nekom obrazovanju u narednim godinama u već zrelom dobu, što je značajno teže nego ako je to urađeno onda kada je trebalo. Da. Ovaj, e sada, sad dolazimo do svog života nakon profesionalnog sporta kad se ti i ja upoznajemo. Ovaj, i ti se sad tu nalaziš, ti si izašao iz sporta, ali si izašao potpuno iz sporta. Nisi ostao ni u jednim svojim delom više u sportu. Ovaj, kako je izgledalo to sad novo otkrivanje sebe u tom nekom kontekstu? Kako su izgledali prvi dani? Kako, znaš, kao s jedne strane imaš neku lovu koju si zaradio, koja kao što znamo kako je stvar sa takvom vrstom love, ona mora negde da cirkuliše da ne bi nestala, što znači da si mora da uzdiš u nekakvu vrstu biznisa. Ovaj, s jedne strane i kao snalaženje u tome, a s druge strane kao treba sad da pronađeš neko mesto gde ćeš ti da budeš ti, kao sad ovo je sad moje mesto gde sam ja, gde ja živim, gde se ja identifikujem, koje pripada meni
I negde stičem utisak da je to jedna od stvari u kojima i dalje negde lutaš ili si se pronašao? Pa znaš šta, ja nešto sad slabije čujem, ne znam da li... Ovako je li bolje? E, bolje, bolje, okay. Da. Ovo, pa znaš šta, ta tranzicija meni nije toliko teško pala, zato što negde intimno ja sam se, još dok sam igrao, opraštao tog sveta, znaš, ono, i svega onoga što te za njega veže u tom nekom duhovnom smislu, jer to je jaka duhovna droga, ono, znaš, kao kad imaš pažnju, kad imaš novac, kad imaš taj spektakl, ono, sve to je stvarno jaka duhovna droga i vidim kod mnogih kolega, ovaj, pogotovo kad pričam sa nekim psihoterapeutima koji su bavili baš sa bivšim sportistima i to, svi imaju to zajedničko, da jednostavno odjednom nagli pad u njihovom značaju i značenju jako teško doživljavaju. Daleko teže nego gubitak nekog materijalnog bogatstva ili ne znam čega. Gubljenje relevantnosti u društvu. Više nisi na naslovnim stranama. Tako je, tako. Mislim da to veća duhovna droga nego novac. Tako da, i to je isto jedan od rezona zbog čega bivši sportisti isto ostaju u tom svetu na nekoj drugoj funkciji ili jer to je ono kad pogledaš stvarno šta je sportista sve imao, šta nema, ono jako često kad vidiš recimo neke sportiste koji uđu i u politiku i blisko su ljudima iz politike, to je ono, znači imao si novac, imao si pažnju, imao si prestiž, ali nisi imao moć, znaš, ono, a moć je jaka afrodizijak, znaš, ono, i tačno vidiš kad ti neki jako ambiciozni bivši sportisti koji ulaze u politiku, da u tom obliku budu negde i dalje aktualni. Tako da meni to nije ništa ono kao predstavljalo i stvarno kažem, pomirio sam se, sve to što je ta duhovna droga koja postoji u tom svetu, ja sam se od nje emancipuo još dok sam igrao. Jer upravo zato što sam razvio ove druge vrste potreba i razvio sam svest o tome da je to jako prolazno. To su neke efemerne stvari i ako se to sam isto jako često pričao sa ovim mojim prijateljima, ne smeš ono da se vežeš za stvari koje su jako, jako prolazne. Koliko god mi imali ono tu neku potrebu ili nagon za da se obesmrtimo ili da se ovekovečimo na neki način, to je jako zeznuto, ono, ako to nemaš u nekoj ravnoteži. Tako da, eto. Ali s druge strane, pomenuo si u nekoliko navrata malo pre da si tom periodu, koje je to nekde 21-22 godine, polako ušao, ono, zaljubio si se u Marksa na neki način, znaš, kao počeo si se baviš Marksom i sa svojim prijateljem i terapeutom da, si puno razgovarao, jel to, Marksu, a nakon svoje karijere, to je ono gde smo se mi upoznali, ti si u tom trenutku već postao dosta aktivan negde na polju društvenog angažmana u kontekstu da li kolumniste, eseiste, nekoga ko se pojavljivao u javnom prostoru i govorio je o onome što su pa do relativno nedavno zapravo bili nekakvi osnovni zahtevi levice koja se bavila s jedne strane ono prekarijatom, radničkim pravima i tako dalje, ali su se bavili nekakvim društvenim odnosima, poslovnim relacijama na prostoru bivše Jugoslavije, bivšim republikama ili što u Hrvatskoj da kažu bivše zemlje. Da, region, da, to je u corporate-u popularan naziv. Nađi milijone eufemizama da ne kažeš Jugoslavija. Ono. Da. Region je jedan od njih udarnih. Da, to. Da. Početkom 2000 tih je kod brojnih kompanija bilo rasprostranjeno i Adriatic region, to je da. Southeast Europe. Southeast Europe, Adriatic region, to je ono Hippo Alpe Adria banka, MTV Adria, znaš, svi su bili Adria, samo da ne budu Jugoslavija. Ili Balkan, da, samo što je Balkan širi kontekst, pa onda zapadno, balkansko, znaš, da ne dužim puno. Kako je izgledao taj razvojni put i tvoje prihvatanje u javnosti kada si počeo odjednom da istupaš kao neko ko ti si bio redovni kolumnista, čini mi se, politike svojevremeno? Ali znaš šta, to je bilo još dok sam igrao. Znaš, da. Ono, mislim da je to važno reći, pošto meni povremeno čujem kao, eto, on sad kao piše o tome, kao on je deo toga. Znaš, ono, ja sam to... Mislim da je mnogo poštenije kada to radiš još dok igraš. I onda imaš sve posledice koje imaš od toga. Ja znam da sam imao dosta lošiju karijeru upravo zbog te vrste angažmana. Nisam bio nikad disident. Nekad vole da me, evo sad neki italijanski portali napisao za moj 40. rođendan kao stilizujemo nekog disidenta. Ja stvarno to nisam bio. Disidenti su izumrli još dok je sport bio i politički fenomen. Sad u postpolitičko vreme. Mm-hmm. Sport jeste političan, ali neki totalno drugi način.
apropo buntovnika, ono što si rekao, mm-hmm. stvarno se ograđujem od toga, nikad to nisam bio, ali sam upravo ta vrsta mog nekog angažmana, uslovno rečeno intelektualnog, je bila još dok sam igrao. Znači već sa nekih 25-26 godina, znači u jeku karijere ja sam krenuo da pišem te kolumne, prvo u Švajcarskoj i onda ovde u politici. A to znači da to ima svoje posledice, razumeš? Znači nisam stvarno igrao onu priču, sad sam završio karijeru, pa ću sad da krenem ono, sa bezbedne distance, mogu da pričam, mislim, kolege to ne rade ni posle karijere, ne znam zašto. Ne. Ali meni je bilo ono kao, ne, mislim da je pošteno to sad da radiš. Tako da sam ja, da, već sam tad krenuo i onda je to valjda bilo ljudima zanimljivo. Sam bio valjda neki prvi insider koji je mogao nešto na artikulisan način to da kažem. To je ono što je važno, zato što tu se video zapravo jedan rad na sebi u kojem to što si ti pisao je imalo smisla i naš korišćen je jezik koji nije bio, koji nije ono, koji ne možemo da kažemo da pripada bilo kom profesionalnom sportisti, znači ne konkretno da. Futbaler, generalno da. Naš sportisti koji pišu na taj način, rezuju na taj način, a da opet s druge strane nisu otišli u neki ekstrem, što imamo i te slučajeve da. Vrlo često, pa onda to opet ima svoje probleme, je jedna vrlo, vrlo retka stvar. Ja ne mogu da kažem da znam još nekog to kalibra. A nažalost ne može, meni je to krivo. Znaš, mogu bi isto ono kao, ti si sad poseban, meni je to krivo, što ja nisam mogao od nikoga da naučim. Mm. Kapiraš, ja bih volao da sam imao kolege kod kojih sam ja mogao nešto da naučim, ali nisam, bio sam samouk. I ovo što ti kažeš, da, kao bio sam artikulisan i često naučan, zato što sam ja dosta čitao, znaš, ja sam baš, iako kad si pomenuo Marksa, ja sam bio zaljubljen onog mladog Marksa, pošto postoji ta distinkcija između romantičnog mladog Marksa i onog dosadnog naučnog, onog koji piše Kapital, koji ono pet ljudi pročitalo u životu. Tako da, ono, vidi se ono neki sociološki, ono nekad suvoparni rečnik, filozofski i to. Sad kad opet gledam sa naknadno, sa distancom, čak se nekad vidi i afektiranje, ono, tačno se vidi koji tekst sam pisao da sam bio u nekom, ono, u kakvom sam stanju bio, ono, tipa nešto oko reprezentacije me iznerviralo ili, ne znam, ono, i onda tačno vidiš da sad sam pisao statistici, nešto kvantomanija, ono, koliko je sve postalo statistika i onda dođem nešto sa reprezentacijom, vidim ono, trener baš insistira na tome, ono, čini mi se da je kao čitao baš ono, tako da znaš, ono, vidi se to, ali ja sam, kažem, opet pisao, gledao sam, da, to je bila jednostavno moja potreba, nagonska, znaš, ono, i zbog toga sam pisao pre svega. Iako, znaš, politiku čita, ono, neka, recimo, građanska klasa, ne znam koliko je to dopiralo do nekih klinaca koji su uvek bili negde moja ciljna grupa. Ali da, to mi je bilo isto neka vrsta ventila. Ali ta vrsta društvenog angažmana je tebe zapravo negde ponovo vratila na prostore, ono, jel te, bivše zemlje. Yes. I gde si sada ti odjednom ponovo postao aktualan u javnom životu i na prostoru Republike Hrvatske i na prostoru Republike Srbije, ali sad u jednom drugačijoj negde dimenziji, znaš. Sad ja ne znam da li si ti bio, ako me sećanje vara, ali na primer, kako se zove šibenički ovaj festival, Fališ? Fališ, bio si na Fališ. Recimo, znaš, kakav je utisak, kakav je iskustvo bilo, kad kažemo ljudima, to je festival alternative i levice, Šibenik, jel tako? Dakle, kako je iskustvo bilo sada vraćanje naš u Šibenik, na primjer, u drugom kontekstu nekoga koja je vrlo ostvarena javna ličnost na različitim aspektima, neko koja je puno radio na sebi, koja se sad vraća u kontekstu nekoga koja je društveno angažovan na način na koji najbolje ume i koji je prihvaćen kao takav u jednom krugu ljudi koji značajno drugačije izgleda od onog koji je bio kod tebe godinama pre toga i kao vraćaš se nazad u Šibenik, odnosno tu kao blizu rodnog mesta toliko godina posle. Kao kako izgledaju sada te ono, ti mostovi, ti prelazi kao da ih posmatraš paralelno jedan za drugim. Pa znaš šta, da, to je ono opet, nakon svih tih putešestvija, ono, vratio sam se u region, opet da kažemo, ja kažem Jugoslaviju, i kao prvi put sam nakon, ne znam, ja sam totalno potisnuo to detinjstvo i to, valjda sam hteo da ga zapamtim onako kako sam ga zadnji put video i ono, nama je sve porušeno u ratu. Čita taj deo sela, sve kuće su porušene, zapaljene. Ja valjda nisam teo da se vratim iz tog straha da ne vidim upravo nešto drugo od onoga što sam zapamtio. Onda sam uvijek izbjegao, kad sam imao pauze između sezona, nikad nisam išao u Hrvatsku. Iako su moji vraćali deda se vraćao da obnovi kuću i ti kontakti su postojali, ali ja sam kao nekako, i onda je upravo Fališ bio taj koji me je vratio prvi put u Šibenik. I to je posebno iskustvo. Šibenik inače jako drugačiji. Ja ga, mislim, stvarno ga ne idealiziram, ali kad poredim recimo sa Zadrom i sa Splitom, čak i u tom nekom nacionalnom smislu je Šibenik potpuno drugačiji. I zato ga ja negde i favorizujem, ne samo zato što se rodio tamo. I upravo je Fališ kao festival alternativne levice
u tom kontekstu jedino bio moguć u Šibeniku. I tako da, da, ono, tu sam upoznao te neke ljude, neki su nam i zajednički prijatelji, i to su onda neki ljudi koji, ja sam njima bio zanimljiv upravo zbog ovog, zbog te egzotike, ono, kao neki sportista koji ono, razmišljaju o drugim stvarima, ali meni to jako brzo dosadilo, znaš, ono, ja ono, kao, stvarno ne želim na taj način da me percipiraju, su uvijek, ono, tu si negde, ono, nešto drugačije, ja sam u stvari htio da učim. Ovaj, mislim, koliko god ti čitaš ono što moj stari kaže, Ivo, džaba ti čitaš te tvoje knjige, znaš, ono, kao životno iskustvo je nešto drugo, znaš, i onda sam ja stvarno učio od tih ljudi dosta i među njima, znaš, ono, malo me iznenadilo koliko i u samom aktivizmu i u intelektualnim i akademskim krugovima postoji ovaj, taštine i sujete i, znaš, mislim da to stvarno izgleda malo drugačije. I to je ono nešto što me malo me ovaj, šokiralo, iako i među njima ima i sjajnih ljudi. Zato što polaziš od sebe, svi polazimo od sebe. Znači, ako si ti u nešto ušao srcem i verom, znaš, zaista zamišljajući kao naš, evo, ja sad dolazim ovde iz jedne potpuno druge sfere, zato što ovo osjećam kao potrebu i sad kao dolaziš među ljude koji su celoga života u tome, sad očekuješ da ćeš se naći u krugu jednom u kojem, a zapravo se preslikava isti ekosistem kao i bilo gde drugde i nažalost velikom broju ljudi je aktivizam samo sredstvo da oni budu cool, a ne zašto veruju u njega, da. Znaš. Da, ali moja preneraženost dolazi više iz odnosa stvari, znači iz neke hijerarhije vrednosti, jer to su ipak ljudi koji bi, znaš, od sportiste ili od fudbalera se ne očekuje da bude neka perjanica, neki stup društva, iako mnogi veruju da bi trebao biti, ali ne, po meni ne bi, ali recimo neki ono aktivisti, intelektualci, doktori, umetnici, oni su ti koji su stubovi društva i onda kad kod njih vidiš recimo mnogo više taštine nego što sam vidio kod mojih kolega, dobro, mi smo površni pa onda i ne možemo biti tašti verovatno, kod nas se zna ono kao ribe, kola, ne znam, zezancija i fudbal, znaš, kao i ti ne možeš da budeš tašt, znaš, ali ovde... Akademski intelektualni elitizam je vrlo zajebana kategorija. Da, to je ono što sam ja doživao i to me malo... Iako, znaš, i u tom svetu ono, postoji jako, jako ono, dosta dobrih ljudi od kojih sam stvarno mogao nešto i da naučim. Jer ja sam stvarno uvijek bio ono, ljubopitljiv i radoznao i željan znanja. Tako da, da, ono, fališ je bio. Znaš, ono, kad kažeš levica, znaš, nisam ja siguran. Mene uvijek svrstaju u tu kategoriju. Ali, znaš, šta je danas levica, ono, znaš, ja, na primjer, živim, ajde, moj lifestyle neki, ono, kao srednja klasa, mislim, ne živim ja previše luksuzno, avioni, kamioni, ono, ali ipak sam ja, ipak nisam radnička klasa, znaš, ako ćemo svedemo priču na to, onda nisam siguran ja koliko mogu ja da sebe obeležim kao levičara, možda je taj pojam previše fluidan sada, možemo da ga prikačimo, na koju pojavu možemo da ga prikačimo. Posebno danas kada je društvo duboko polarizovano, pa se svi dele na levo i desno, zapravo to je strašno loše. Da. Kao što meni, ono, tek kad sam došao ponovno u Srbiju, ta podela na prvu i drugu Srbiju i dan danas je ne razumem. Ne znam gde su ti međaši kameni koji ono odvajaju jedne od druge. Tako da meni kaže levica, ja mogu ono kao što je, ne znam, Einstein ili Charlie Chaplin, su govorili su simpatizeri. Ja mogu biti simpatizer levice, razumeš? Jer moj životni put i ono i koliko sam, u kakvom sam miljeu bio, koliko sam zarađivao i sve to, ja ne mogu da budem autentična levica. Tako da, znaš, ono, ali da simpatišem se da simpatiziram sa tim idejama, to svakako, da. Da. I kako je bilo to iskustvo povratka u Šibenik? Ono, da li si izdvojio vreme, možda da se vratiš? Pa jesam, da, to je prvi put kada sam ponovo otišao u selo. I... Kako je izgledao taj dan? Pa čudno, ono, čudno, baš su ono pomešano osjećanje, ali to je onaj tip iskustva kada tek naknadno, ono, u refleksiji, ono, osvestiš neke stvari. Ali dobro, ta kuća je već bila od babi i dede kuća, u kojoj smo najveći deo detinjstva proveli, bila je delimično porušena, u jednom delu je samo prošao tenk kroz nju i ona je jako brzo bila obnovljena, ali ne, ono, pošto su oni obnavljali, nisu ono, vraćali na staro, nego bilo otprilike ono, po kvadratu, po povratniku, jer ono, država ne može to sve da isfinancira. A ovo od mame i tate, koja je bila skoro završena pre nego što smo ovaj, pobegli, je sravnjena sa zemljom. Ona, znači, njoj nije moglo da se još dan danas stoji ta velika ono, hrpa šuta i kamenja. Tako da, ono, ali znaš šta, nekako, vidim da, na primjer, moji roditelji to mnogo teže, ovaj, pogađa. Možda ja nisam bio dovoljno već, ono, nisam bio dovoljno odrastao, nisam bio dovoljno dugo dole da bi
čvrsno taj odnos emotivni prema svemu tome. Tako da... Ne, ti si se vjerojatno investirao na način na koji su oni investirali. Tako je, tako je, tako. Znam da moja stara onak pominje da je ono sa svojim starim, ono, koliko je vreća cementa iznela na treći sprat. Znaš, ono, misli, to su te neke iskustva. Iako su oni to isto prevazišli, ne vidim čak od njih ni neku vrstu rezentimana, niti čak ni odbojnosti, a kamoli mržnje, znaš, ono, prema svemu tome. Ja pogotovo, jer znam zašto su se stvari, kakav je algoritam stvaranja ratne situacije i ni naša strana nije bila ni malo nevina. Tako da, naš, rušene su i hrvatske kuće i tako da imam, ja sam sve to racionalizao, znaš, ono, jako racionalno odnos imam prema tome. I sad je ono pitanje kao šta prema toj dedovini, ono kao vekovi unazad si živeo tu, imamo tu neki gomilu tih nekih vinograda, maslinjaka, te kuće, placevi u stvari, kao, znaš, kao šta ću ja s tim, da li ću imati emotivan odnos, kao ipak je to dedovina, znaš te ono, epske priče, i da li ću, kao, da li ćemo da komercijalizujemo, blizu smo mora, taj seoski turizam je sve popularniji, znaš ono, tako da sve to negde prolazilo mi kroz glavu kad sam se vraćao i često danas odem dole i sad je ono, znaš, kao šta ćemo sa tim da radimo. Ali s druge strane, znaš, možda si ti otišao iz fudbala, ali fudbal tebe ne može da napusti, znaš, na neki način. I onda ulaskom sad u tu, kažem, javnu sferu i kao obitavanjem u negdje u javnom prostoru u ono, Jugoslaviji, stalno si u kontaktu sad i bio si doduše stalno, možda si i danas, ne znam, u kontaktu sa svim tim nekim mega poznatim ličnostima, ono, koje svi ovde znamo, i zanimljivo je to kad smo sedeli, kad smo pričali, ti si mi rekao, zanimljivo je, svi su hteli prvo da budu fudbaleri. Da. Znaš, kao, svi su prvo hteli da budu fudbaleri i onda ti oni dođu i svi vaši razgovori su prvo počnu sa to kao, e, kakav sam ja fudbaler bio, znaš. I svi su neostvareni i svima je nešto ono što si pominja, kao neko im je kumovo, ono, da se nisu ostvarili, kao ili povreda ili trener ili žena, da. I onda si imao ta neke zanimljive iskustva, to si mi pominjao, ne znam, znaš, sa Balaševićem, sa ovim, kako zove, Radetom Šerbeđijom, sa ne znam kim još, kao, da. Kako su izgledala, ono, ta druženja i kakvi su oni to fudbaleri bili? Da, oni su bili hipertalentovani svi, ono, kao, i kažem ti, ono, kao, uvijek je neko bio kriv što nisu uspjeli. Ali da, to je deo neše, ono, to je subkultura kod nas, stvarno, fudbal, i kao, evo vidimo, u milion drugih sportova imamo više uspeha, ali fudbal i dalje, ono, broj jedan. I oni su isto odrastali na taj način. I čak i u Bazelu, sad si pomenuo tu dvojicu, ali, na primjer, Federer, znaš, on je veliki navijač Bazela i i mene je kao nešto me gotivio, favorizao, ono, bio se kapitan, ono, smo tim nekim intimnim razlogom. Znaš, ja kad uhvatim nekoga ko je, ono, kao, od nekog kalibra, ja gledam ovo, postavljam logička pitanja, znaš, svi su nešto, ono, kad sede s njim, ono, baš su banalni razgovori, znaš, ono, i meni, ono, kako, onda mu ja postavljam ove vrste pitanja, o čemu, ono što ja promišljam, o karijeri, kako, šta ga je motivisalo, znaš, ono, šta misli o profesionalnom sportu, iako je i tu jako štur, ni on se nije mnogo izvješnjavao, ali je... Švajzarac. Pa dobro, nije samo to, ali hoću ti reći, on je trenirao fudbal u Bazelu isto, znaš. I on je isto... Znači, on je postao teniser zato što nije postao fudbaler. Kapiraš, da. I onda sam ja krenuo baš ovo, kao running gag, kao da bude kao ovi drugi sportisti su i umetnici, samo neostvareni fudbaleri, znaš, kao otprilike. A on je stvarno trenirao fudbal do... I to čak je kasno krenuo, koliko se ja sećam, da je pričao da trenira tenis. Ne znam da li Đoković igrao prvo fudbal, ali mislim da jeste kao klinac, znam da je neko mi je pričao kao da je isto, da je bilo da li će tenis ili fudbal. Sam imao par prilika, sam bio u društvu baš sa Đoletom, imao je koncert u Bazelu i onda smo se upoznali i onda mi isto neku pesmu, ono, slovensku mi je otpevao, posvetio meni. Ja sad imao utakmicu, nisam mogao da budem na koncertu. I onda je rekao, onda je na koncertu Keva mi pričala, pošto je bila kao, eto, nećete verovati, upoznao sam fudbalera koji sluša Balaševića, kao, znaš, ono, kao, nije neki splavar, kao, zamislite, ono, kao, Ivan Ergić, evo, posvećujemo, ali, znaš, a tu noć prethodno smo proveli zajedno društvo i onda je, znaš, ono, ali dobro, za njega se zna, on je pričao o tome, kao da je hteo da bude fudbaler i ima onu pesmu Drago mi je zbog mog starog i te fore. I upravo zato mislim da su, da, u tim godinama su još uvijek bili fudbaleri gradska deca, znaš, ono, baš sam s njima o tome pričao i stvarno je istina, znaš, ono, a u zadnjih 20-30 godina sve su više, ono, deca sa sela ili predgrađa nekih, i ono, Šmekerica, znam da je on pričao Boškovu i Tozi Veselinović, to su neki naši poznati fudbaleri, pošto ti ne znaš. Svaki put kad pomenem neki fudbaler, mora pogleda sa strane, pošto u mojim očima ne nalazi odobravanje. Ne odobravanje, nego ne nalazi prepoznavanje. Upitno, vidim upitnik. Da.
Da, i onda, da, i sa Šerbeđom, ali ovo, Rade priča o tome, kao, stvarno kao da je ono bio, ne znam, kakav futbaler, a on je bio dobar, Rade Zalad je meni bio trener, on je bio golman naš poznati u reprezentaciji, i onda sam ja pitao nje, ali on igra mali futbal, znaš, ono, a mali futbal, kao ko igra dobro na malom futbalu, taj je onda majstor, ono, evo, znaju. A veliki futbal, kao, ajde, to je industrija, to je ono, industrijski futbal, malom futbalu se vidi sve, znaš, otprilike. A on je stvarno igrao na tim turnirima i posle su mi neki potvrdili, kao, rekao, evo, Rade mi priča, ono, loži se, kao, znaš, da je bio dobar fudbaler, i onda mi Rade rekao, kao, stvarno je bio dobar, kao. I ova, i šta je poenta, u svima njima sam vidio stvarno neki žal, ono, kao, vidio sam neki, ono, neku vrstu, ono, kao, neostvarenosti, kao, svi smo mi, kao, hteli da budemo fudbaleri, znaš, i onda ti tu sediš, i ono, kod mene, ono, totalno obrnuta priča, kao, da, ja jesam stvarno hteo da budem, meni to isto bila strast, ali ono, vremenom, sam se video više u ovim nekim stvarima s kojima su se oni bavili, znaš. Tako da je uvijek bilo zanimljivo ovo, da sam ja hteo da budem ovo što su oni, a oni ovo, znaš. Da budeš glumac, da budeš pesnik. A dobro, ne glumac pesnik baš. Pesnik si postao, pazi. Da, da, ne glumac baš, ali voleo bi da imam neke, pišem neke komade, znaš. Meni je pozorište isto velika, velika pasija, tako da možda će nešto biti i od toga. Ajde sad da se malo posvetimo tvojoj zbirci pesama. Dakle, Ivan Ergić, priručnik za čekanje u izdanju Kontrasta, ovako. Dakle, a evo ga i Srećko Horvat je tu. Neočekivani pjesnik koji se iznenada pojavljuje rešava poeziju koja dopire do kostiju, to je Ivan Ergić. Što ljudi kaže, neočekivana sila koja se iznenada pojavljuje rešava stvar. U svakom slučaju, poezija nekako... Znaš, ja sad kad posmatram ove godine unazad koliko se znamo, deluje kao apsolutno prirodan, logičan nastavak ono tvoje evolucije, kad već pominješ te darvinističke ono momente, razumeš? I mislim da je da se nalaziš zaista na pravom mestu, u pravoj poziciji za nekoga koji ima životni put kakav si ti imao, i to je nešto što stalno pominjem. Evo, čak i tamo na onoj fotografiji stoji, vidiš citat jedan, to je Meša Selimović rekao da imaš iz nekoliko razloga ljudi postaju pisci ili pesnici, a njemu najdraži lično je čovjek koji ima potrebu da krikne u prostor ono što ga muči. To je to, da. To znaš, je to. I to negde se vidi zapravo kada se posmatra tvoj život unazad, na svakom delu tog puta se vidi negde taj glas, znaš, taj pesnički ili prozni glas koji želi da izađe napolje. I koji je pronalazio način da to uradi i pre nego što je dobio ovaj konačan oblik, ali i naravno i ono, prijatelji smo na društvenim mrežama, pa si ti stalno i pre nego što izašla tvoja poezija godinama unazad kačio poeziju nekako stalno na društvenim mrežama, i tu se videlo da postoji poetski glas u tebi. Naprimjer, ja ga nemam, ja volim poeziju, ali zaista ga nemam. Znači, ja kad probam nešto da zapišem, to bolje da nisam ni probao. Znači, nikakva mogućnost artikulacije toga ne postoji, i divim se, posebno se divim pesnicima koji uspevaju da naprave te pesničke slike dovoljno dobre, a da ne ostanu previše hermetični. Znaš, to je ono... Da. Ta hermetičnost u poeziji je uvek strahovita. Ti imaš baš, ja mislim, idealan odnos tih stvari. I kako je izgledao tvoj put, ono, znaš, objaviti svoju prvu knjigu, znaš, nije ni naivna stvar, znaš, nije ni mala stvar, i ogoliti sebe sad na jedan potpuno novi način, pred opet nekom javnošću, je i ponovo prolaženje kroz sve to i osnaživanje samoga sebe, a posebno kada daješ nešto tako intimno i lično, gde sad svaki lešinar može da rastrgne i da kaže ovako ili onako. Kako je izgledao taj proces i koliko je tebi značajno bio taj trenutak da se to objavite knjiga? Pošto ti te pesme imao dugo, ja mislim, pre nego što je to objavljeno. Da, da, da. Pa imao sam ja već jednu knjigu, ali sam izdat, onako ja kao... Ja ću to gerilski, ne treba mi izdavač, neću apropo moje karijere sad kao da proguram tu priču, kao pošto već nosim neki kao kapital u javnosti. Ne, ono kao ako je dobro, progurat će se samo, ali taj ono kao baš je nespretno urađena bila ta prva knjiga. Tako da ono, nju sam potisnuo, nije čak ni korektorski, lektorski dobro bila urađena. I ali to je ta bila ta prva knjiga, apropo anegdote, koju sam slučajno sam seo Rade ta opet Čerbeđu, i ono, tamo sam imao neki rukopis, rekao, evo, Rade, šta bim, i on je kao bio toliko oduševljen, ne, ovo mora da se objavi, znaš ono kako on ima taj manirizam svoj. Glumci imaju, da, oni su vrlo posebna kategorija jeste, ljudi. Jeste, ono. On baš je u tom manirizmu već ono godinu, ne, sjajno, krasno,
Ovaj, i onda sam kao to objavio, ali ono u samizdatu i naravno ono kao otprilike ono samo je čitala moja keva, ono znaš kao otprilike znaš ako ne napraviš neki marketing ono, onda sam rekao e sad ako sljedeću knjigu ako budem objavljivo mora da bude jako uozbiljena priča i da bude jako književna priča i onda sam eto nakon toliko godina, ali sam ja sve te pesme naravno imao, ja sam pisao još u školi, znaš, ono, ti prvi takmičenja, sekcije su bile, ne znam, tad sam, ono, imao već taj afinitet razvijen prema pisanju i prema poeziji, tako da, znaš, ono, nije poezija nešto kao ja sad sam se odlučio, nego to pišeš kad ti dođe i onda se to sakupi kao kolekcija pesama i onda dobije neki oblik u knjizi. Imao sam sreću što sam naišao na kontrast, ljudi su jako stručni pre svega i pogotovo u tom književnom smislu i prihvatio sam većinu sugestija. A kad se nešto piše, znaš, pisci su jako osjetljivi, kad se pomeri jedan zarez, već si ono, znaš, kao, nemoj da mi diraš, ono, otprilike, to je ono, to je nešto što sam ja. To je novi nivo sujete. Jeste, to jeste. To je novi nivo sujete. Ja priznajem da je to, ali tu jesam sujetan, tako da. Ono kad mi kažu oko poezije, rekao ono, u fudbalu, ali stvarno, ono, znači nikad nisam, ono, kad me pitaš da koliko sam titula osvojio, ja ne bih znao da ti kažem. Znači u tom smislu ne da nisam sujetan, nego sam stvarno ono, ali kad mi oko poezije, tu sam već ono, baš sam ranjiv, znaš, ono, valjda zato što je to intimno. Tako intimno i ono nešto, to je neka tvoja duša na papiru. I eto tako da se desila ta prva, ja ovu zovem prvu knjigu, znači ona u samizdatu ima par okej pesama, ali ne zaslužuje toliku pažnju, tako da eto, to se desilo i znaš šta, ono, imam sugestije kad si pomenuo hermetičnost, ono, pokušavam da budem, ono, da pišem kako mi dođe, onako, spontano, jer čim krene racionalnost, ono, da ti racionalizuješ, da sad, to je u prozi, okej, ali u poeziji ona mora da dođe iz stomaka, znaš, ono, i onda gledam stvarno da ne, u svemu tome gledam da ne budem obskuran i hermetičan i da može da bude nešto sa, nešto sa čim može da se poistoveti, znaš. Tako da, malo su me, imao sam periode života kad sam čitao, na primjer, poljske pesnike, imam fenomenalne pesnike, ali ono, kad postavim, ono, Časlav Miloš, on je toliko hermetičan da je stvarno jako često nečitljiv, na primjer, ali ti si u tom momentu kad čitaš, stvarno si pod uticajem, znaš, ono, mislim, ljudi misle da se piše imitatorska poezija, ali nije ona, ti si stvarno pod uticajem određenih, kao što si pod uticajem određenih filozofa, prozaista koje si pominjao, tako i sa poezijom. Mm-hmm. Tako da, moraš da gledaš da imaš otpor prema, da razviješ otpor prema drugim pesnicima, ali opet ako ne čitaš, mislim da ne možeš biti dovoljno dobar stvaralac i onda stvarno postaneš onako hermetičan, znaš. Tako da hermetična poezija isto ima svoju težinu, ali ja sam preza ovu da, ono, koje je stvarno čitljiva i sa kojim ljudi mogu da se poistovete. Hoćeš da pročitaš pesmu neku? Vidim da si tu obeležio. Pa, mogu, evo. Molim te. Pa ne znam, imam nekih ovih koji su ono pomalo i traumatične, pa ću, ne znam, pokušat ću neku malo... Koju god misliš, evo, nemoj da racionalizuješ previše. Da. Nego, eto, znaš, možda može ta traumatična. Da, evo imamo ovo Putstvo prijatelja, vidim da je svima bila zanimljiva. Minijatura, pošto volim minijature, one su ono jezgrovite i idu direktno na poentu. Uputstvo prijatelju. Na svakom odlasku stegni me toliko da osjetiš moje kosti. One su jedino što ostaje od nas na ovom ili onom svetu. Možda ćemo se u nekoj masovnoj grobnici prepoznati po dodiru. Eto, to je jedna iz koje je ono, što kaže se ono, s kojima ljudi mogu da se vidim da se poistovete, pogotovo na ovim našim nesretnim prostorima. Zaista je zgrovita u tom kontekstu i naš ova masovna grobnica. Da. Evo mogu jednu ljubavnu opet, koja je onako pomalo, neki bi rekli imunadica, ali ja mislim da je dobra. Hoću da odem s tobom negde gde ću saznati kako stvarno rastu breskve. Da gledamo kako se razvijaju od začetka kao deca i da mi to bude dovoljno. Prestaću da volim svoju samoću kao psa koji me čeka da ga nahranim pa da zavrti repom. Želim da napustim sve što me odvaja od toka tvojih stvari i želje da postanem tvoja kost. Pamtit ću te najbolje tako što ćeš biti tu. Imaš dovoljno godina i tvoja deca neće nikad ličiti na mene. Hoću da odam tamo gde neću sa tobom da maštam o lepom venčanju, već o lepoj smrti.
Opet kosti neke tu imaš. Da, da. Pa da, očigledno je... Značajno drugačijem kontekstu. Moguće, da. Moguće da je to, ali baš kad je podsvjesno i kad je iz stomaka, onda to stvarno je autentično. Čim dođe racio u pesmu, onda se to oseti. Mm. To se oseti. Kalkulacija. Da, oseti se. U poeziji mislim, mnogo više nego u prozi. Jeste i uhvatim sebe jako često, ali to mi sugerišu ovaj naknadno urednici kada se dodvoravam, znaš, kad podilazim. Ali mislim da to isto podsvesna potreba da se bude prihvaćen i da se bude voljen, valjda. Tako da to su stvari koje moraš stvarno, na koje moraš da paziš. Pored same zbirke pesama, ti si zapravo započeo sada rad, Greko, spomenuo si pozorište malo pred, imaš veliku ljubav prema pozorištu, počeo si sa pisanjem scenarija. Da. Pozorišnog? ne, kad kažem pozorište, onda kažem komad. Ali komad. Scenario je, da, ne znam na šta misliš, smo pričali o tome. Pa nešto smo samo šturo, ne znam tačno šta je. Znači, samo si mi rekao si povijek. Pa ne, volio bi da napišem, već imam napisano film ili neku seriju o fudbalu, znaš. Mm-hmm. Jer to bi bilo, kad sam pitao za poeziju, ovo nije ništa drugo od onoga što sam već pisao samo kad kažeš ogoljenje, ono, ja sam se ogolio recimo u nekim esejima, ali u ovo je ogoljenje samo u toj formi, znači ovde postoji neka vrsta konzistentnosti, recimo kontinuiteta, ali u ovoj formi i hteo bi da to uradim recimo da se ekranizuje nešto na taj način, jer ipak je televizija i dalje najznačajniji medij, ono, to je, ona je ipak glavna i voleo bi da stvarno, mislim sad je baš ono pomodarski pomalo trend tih serija i kad vidim šta se sve snima stvarno ono neskromno mislim da bi mogao da napravim nešto što pogotovo u fudbalu, znači ono toliko je ono javan, masovan svetski fenomen, a da ti nemaš još uvek ono seriju ili film o fudbalu koji će da prikaže, a ne ono Bandit Like Beckham ili ne znam, neka romantizacija. Dobro, imali su ove Montevideo. A dobro, to je isto malo romantizacija, znaš, tu da. Nema dubine. Tu ne znam, nisam gledao to. Iako kažu da je super urađen produkcijski, ali nisam ni ja gledao. Deluje mi kao romantizacija, što je isto okej, ali ne govori ove stvari iza kulisa, tako da bi to bilo nešto što o čemu sam govorio, samo u tom, mm-hmm. u toj formi. I u komad koji bi bio o fudbalu, Slačionica bi se zvao. I ono, mislim, to piše samo sebe. Tu samo se treba da se seti milion anegdota. Apropo ono što kažeš, ne možeš da pobegneš u fudbala, i meni isto ima još uvijek dosta fudbalera u meni, iako ja to potiskujem. Ali to, ta slučionica, to s kim god sam pričao, već sa nekim dramaturzima, svima to zvuči fenomenalno. Da, to već na prvu loptu zvuči dobro. Da, znaš. Da. Tako da imao sam neki ono scene, ali smestio sam ga u neku treću ligu, u Nemačku, gde igraju Hrvat, Bosanac i Srbin. I koji su preambiciozni, ono, i koji imaju ponudu da prodaju utakmicu, znaš. I to je ono, to piše već samo sebe, znaš. I kome god sam pričao, ali dobro, sad sam samo neke male detalje rekao. Ali treba mi dramaturška podrška, treba mi, vidim da ono nije to poezija, nije to ono, nije to esej, to je baš ono, zavidim dramatur, znači to je stvarno zanatska stvar, to moraš da znaš, pogotovo komedija, komediju je ono, našim komediografima ono, ali imamo tu, stvarno imamo taj panteon, već od Domanovića pa posla i Nušića i svih drugih, nasmejati čoveka je stvarno ono, veliki zanat, mnogo veći nego napisati dramu. Da, s druge strane, posebno da nešto što si zapisao na papiru, znaš kako će da zvuči i da deluje u izvedbi. Jeste. To je sad jedna kategorija, to je potpuno druga dimenzija. Znaš. Da, to je ključno između ono, scenariste ili dramaturga i reditelja, znaš. Taj prelaz je ključan u suštini, da. Da, to je, znaš, neke fore, na primer, potpuno bez veze zvuči van konteksta kada ih pročitaš na papiru, ali kada ih neko izvede i kada imaš ono flow, delivery, tako je. Znaš, sve, onda to dobija kao, vidiš, pa se učita malo i karakter jest, se vidi jest. I to, znaš, tu je ali glumac je, važan, jest. Tu je... Glumci su važni, režija je važna, produkcija je važna, tajming je važan, sve je važno. Znaš. A to isto sa poezijom, znaš, ono kad dođu mi na promociju, kao čitalačko iskustvo i slušalačko uopšte nije isto. Kad neko odrecituje ili kad ti sam čitaš. Mm. Znači, samo iskustvo pisanja i naknadnog čitanja je već drugačije kad ti ono edituješ to. A zamisli koliko je ono slušalačko kad neko recituje i koliko je kad ti čitaš sam u svojoj sobi, razumeš? Mm. E, tako je i sa ovim. I to su mi rekli baš neki ono scenaristi kao, iako ja neću da uredim reditelje, više cenim scenariste i kako se zovu? Dramaturge. I ove što pišu komade, nego reditelje, jer oni se ipak
scenarista ipak ide od praznog papira. Znači, on stvara ex nihilo, razumeš. A reditelj je neko ko, da, on mora to da napravi celovitu priču, on je jako, jako važan, ali mislim da su ovi tekstopisci generalno, čak i u diskografiji i u pesmama, su malo ono quite achievers, malo su zapostavljeni od, čak i od interpretatora, glumaca ili pevača, tako da uvek ono, uvek sam malo na strani ovoga koji stvara iz praznog papira. Da, drago mi je što si to ti izgovorio, da nisam morao ja. Ali što tebi? Pa da, pa ja isto takođe razmišljam na vrlo sličan način. Sad, da li praktikuješ neke, recimo, ono, savete kada je pisanje scenarija u pitanju, znači recimo nama govorili na tim nekim kursovima, kao znači napišeš dijalog, ali onda probaj da ga pročitaš u realnom vremenu pa da vidiš koliko zapravo mnogo više vremena razgovor, dijaloška forma uzima kada je u živoj izvedbi nego kada je zapisana na papiru. Znaš, kao odjednom, znaš, vremenske distance su značajno drugačije, a i kako razgovor dobija na težini ili pada u banalnost kada se naglas izgovori. Naš dijalog napisati uopšte nije jednostavna stvar. Slažem se, da. To je baš ono, ljudi koji imaju dobro da pišu dijaloge su posebna kategorija stvaratelja. Pa to su mi skrenuli pažnju i na didaskalije i na ono kako se, kao didaskalije su poseban ono vrsta umetnosti, kao ti moraš da osmisliš ceo mizanscen, sve tako živo, je, tako je. Da to se bude jasno kroz didaskalije, jeste. I onda su mi rekli kao ovo što pišeš, kao to je stvarno ono jako dobro, ali vidi se kao da je to proza, ali jako papirnata. To kad se izađe na mizanscenu, kad se postave stvari, to izgleda mnogo drugačije, znaš, kad to glumac mora da izinterpretira. Tako da ti moraš već da imaš svest o tome kako će to da izgledati i na taj način da prilagodiš sam svoje pisanje, znaš. Tako da, ali to me stvarno, ono, stvarno mi ispunjava i kad su mi rekli neki dvoje, troje ljudi, neću da ih pominjem, koji su jako relevantni u tom svetu, da stvarno to mogu da radim, valjda ću ono jednom, ali kod nas ti je ono... Pa valjda napišeš prvo tekst, pa sad ga onda malo, pa onda ide tekst na adaptaciju, znaš. Da. Znaš, sad, kao, koliko vremena zapravo provodiš ti sad dnevno, nedeljno, mesečno, ne znam, koliko vremena uopšte imaš aktivno bavit će se time? Pa ne, znaš šta, nema tu ono određeno vreme, to ideš po, kao što je sport po motivaciji, ovo je po inspiraciji, znaš, to je ta paralela, tako da kad dođe motivacija, nisi uvijek... Kad dođe motivacija, dođe inspiracija. Inspiracija, da. Tako da, znaš, ono, jer kad pišeš... To ti je moj nivo pesništva. Dobro, to je rap neki, šta je? Ti repova, ti mi ličiš malo na repa, nisi? Jo, kad bi znao, znači... Ne zna se čemu sam gori, brate. Da li u pisanju pesme ili u repovanju pesme. Znači... to je slam, ono je slam poezija. Znaš, ono, slam... Slam poezija je posebna kategorija umetnosti. Ja je ne volim. Ali možda nisi čuo dobre slam pesnike. Što dobra slam poezija, pazi, dobra slam poezija je mnogo više od same samo poezije. To je izvedba cela, znam, pa znaš. Znam, da. Ja sam bio na nekim slam večeri, večerama. bio sam na nekim slam izvedbama, doduše ne ovde, u Americi kada smo nešto putovali Amerikom, i u Chicagu sam na primjer bio, tim nesnim mestima gde je rođen improv. I onda smo bili u tim komedi klubovima i tim improvima i onda smo bili, bio sam na dve večeri slam poezija kada je bila baš. To je, znaš, kada je to dovedeno do tog nivoa, to je ludilo. Znaš, dođu ljudi koji su, ono, znači, amateri su u suštini, nisu profesionalni ništa. Dobro. I onda oni imaju svoj, oni imaju prvo selekciju, imaju konkurs, znači imaju ono, kao prvo se prođe određena filtracija, selekcija se prođe. Dobro. Prvo određena i onda te najave kada ćeš da nastupaš. Onda ti za taj nastup moraš da si, ono, i u ulozi, u emociji, u atmosferi, u kostimu, 90% njih se i kostimira za ceo taj, znači to je ono, posvećeni su tom i to izvedbi. Da, to je već performativna umetnost. Totalno, da. I sad oni obično rade sa nekim bendom, ja sam gledao dve večeri kada je bio bend. A čekaj, su to posebni interpretatori ili svako svoju poeziju čita? Svako svoju poeziju čita. Svako svoju poeziju čita i oni imaju svoj tajming kad izlaze na scenu. Dobro. I ima publika, tu nešto nema, koliko se sećam, nije bilo aplauza, nego umjesto aplauza je podsketanje prstima. Dobro. Naš, ili recimo rade svi ovako. Dobro. Znaš, fora je da bude kao ta neka intimna atmosfera, tišina, a pucketujući prstima ako si dosadan, ako si loš, mislim da mora da siđeš za bine. Aha, dobro. Ima to vreme i onda kad izađu, oni moraju recimo jednu ili dve reči samo da daju bendu kao nekakav znak cue za atmosferu, za ambijent. I onda, na primjer, dođu i kažu sad,
Rainy day, na primjer. Znaš, i onda oni kao, aha, tužno i kišni dan, i onda, uglavnom je to neki jazz trio, ili tako nešto, i onda kreću oni neki improv koji pravi tu vrstu atmosfere i ritma, da, da, da. A onda na taj ritam oni čitaju svoju poeziju. A ta poezija koju su se posvetili, baš su joj se posvetili. Da, da. Cijelo to izvođenje, kad vidiš, kad idu jedni za drugima, to bude, to ume da bude baš genijalno. To je kao breakdance kontest na... poeziju. Na poeziju, znači, da, baš ume da bude genijalno, a, znaš. Ne, nekada donose i nose, nekada nose sa sobom i rekvizite kao pa prave zvučne efekte, ono, truba neka, njong, njong, pa naš, pra, naš da, da. Totalna cirkuska tačka bude, pa bude ili veselo, ili tužno, ili ovako, ili onako, a svako nosi nešto svoje sa sobom. Da, da, dobro, to je već teatar. To je, to već... je totalni teatar, da, da, da. Znaš, totalni teatar. Kabare neke, da, ovaj, da, da. I, to, i kad vidiš ljude koji su u toj zajednici uključeni u potpunosti predati tome, i da, da oni zapravo troše ozbiljno vreme i pripremu i tu stvarno ima genijalnih likova, da, da, znaš. Dobro, cenim, ali nije moj žanr, ne, nešto, ne znam, taj slime, ono, da. Ume da bude strašno zabavno. Dobro, okej, okay, da. Ume da bude, kad je zabavan... E, sad je pitanje baš... da li poezija treba biti zabavna ili ono... A, znaš kako, ja merujem da je zabava, ovaj, da potreba za zabavom nije, banalni, nije banalna stvar i da svaki... Slažem se, ako je pametna zabava, tako, ako znaš, nije sad, jeftina, da. To je sada druga stvar, da, da, da. Znači govorim. Ali kao potreba za samom zabavom kao da. Takvom, nije, nije banalna ni jeftina stvar. I svaki izvođač, umetnik koji zapravo izvodi tu svoju umetnost za publiku, pred publikom, mora da ima taj faktor zabave, odnosno slažem entertainmenta. Se. Ne možeš, brate... A evo, komediograf smo pomenuli. Da bude, ono, možda bude edukativan, angažovan, ovakav, onakav, ali treba biti zabavan. Mora bude zabavan. Slažem se. Mora slažem bude se. Zabavan. Tako da, ovaj, u tom kontekstu, ono, slam je zaista, ume da bude, sad, kao, znaš, ja sam bio na nekim slam večerima i ovde u Beogradu, to nije još bilo najsrećnije uvek. Dobro. Ali ima ljudi koji su stvarno dobri, znaš, sad to, ali opet to i do tradicije i do iskustva i do da, nasleđa da. Jednog, ipak je to nešto što došlo odande, kod njih je ukorenjeno već decenijama unazad. Da, da, da. Pa ko Comedy Club isto. Ha, da, evo, znaš. Benak je bi isto okej, okay, ali, znaš, nije to još na nivou... Napredovali su puno, ali oni imaju samo 10 godina. Amerikanci imaju 100. Slažem se. 100 godina na 300 miliona stanovnika. Znaš, to je ipak jedna tradicija sasvim drugačija. Ne, uvek sam za inovacije u umetnosti, znaš, ali nekad to ode malo i, znaš, ono, kao variraš na istu temu, ali ode malo, ono, kao, znaš, bojim se da nekad, ono ko sam pomenuo skoro na početku, treba da se drži do integriteta same poezije, jer mi stvarno imamo tu tradiciju, ono, kad setičeš iz srpskog, ono, pola vremena smo učili pesme i analize pesama, znaš, ono. Da. Tako da, ono, stvarno, ja isto kad mi zato kažem, ono, moraš biti jako pažljiv i tek stidljivo polako da, da gradiš to, jer ono, kao ne može svako stvarno ono da piše, a sad svi, što kažu, ono više se piše nego što se čita. Ovaj. E, a sad, evo, da. Jaca Lukas je, ovaj, dobro, nećemo tamo. To je ne, o, druga stvar, posljednja stvar zapravo za naš današnji razgovor, posle svega ovoga, posle svih ovih putovanja, posle svega što se desilo i, znaš, koje je sad tvoje mesto? Znaš, vidim, skoro, jesi kupio si skoro i stan u Beogradu. Pa da, imam tu stan. Ali si i u Bazelu isto? U Bazelu sam, da, imam tamo isto neke, ono, tamo, ovo, neku garsonjeru, zato što sam tamo manje nego ovde i onda imam kao, ali imam tamo isto neki život. To je 9 godina, skoro jednu deceniju aktivnog igranja fudbala, to je stvarno retkost da jedan igrač toliko dugo ostane, a to znači da... da sam doživao i proživao i kad me pitaju, baš u Švajcarskoj, ono, ti novinari, upravo sam se zato vezao, ne zbog ovih kao, ti možda imaš uspeha bilo gde, ono, i to ti je super iskustvo, ali upravo zbog ovih loših stvari koji su mi se desili, imam mnogo dublje i ukorenjenije iskustvo tamo, upravo zbog toga, razumeš, i tu sam naučio nemački jezik mi je otvorio, ono, vrata nemačke filozofije, ono, prvo nemačke klasične filozofije, pa onda i Marksa kojeg sam čitao na nemačkom, znači, hoću ti reći, ono, taj bazen... Rilke. Dobro, da, ono, recimo, pošto recimo ono, nemačko govorno područje, stvarno je veliki, stvarno bogato, veliki da. Jezik i naš jezik oslanje na nemački, tako da stvarno nevjerojatno iskustvo, plus Bazel je na tromeđi, znači ja kad pričam ljudima da idem tramvajem u Francusku i u Nemačku, na što je nepojmljivo, a kad pričam da ono iz Kambere u onom tom mestu gde su moji živeli je, ono, moram 5 sati avionom, ovo, a u istoj se zemlji, a ovde sam ono za 5 minuta u Nemačkoj i u Francuskoj, tako da taj bazen mi je stvarno ono, dosta u životu otvorio stvari i zbog toga mu se rado vraćam i imam tamo neki život. Tako da je to neka moja
osovina životna Basel Beograd i kad me pitaju ono apropo osjećaj pripadnosti, stvarno malo mi se relativizuje ta osjećaj pripadnosti, ali recimo da ta dva grada držim negde za neki moj kulturni biotop i neko okruženje gde se najbolje osjećam, iako i odem i u Hrvatsku, u Australiju do mojih. Tako da, ali eto taj Beograd negde ono, koliko, meni je to negde najparadoksalniji grad. Nigde nisam vidio toliko, ono, tolikog ološa i toliko sjajnih ljudi na jednom mjestu. Znaš, ono, mislim da je to Beograd, znaš, ono, on je disharmoničan, on je haotičan, on je malo Istanbul, znaš, ono, ja znam Istanbul iz ali baš zato i vidim drugari koji mi dolazi iz inostranstva, iz Hrvatske, baš da ga zato vole i mislim da je to ono što se meni sviđa. Koliko, intenzivan je, da, i koliko god te ono ispizdi na dnevnoj razini, ono, opet ga negde ono voliš, zato što ima taj, ima intenzivan doživljaj neki, ono, to ne mogu da opišem. Zato mi je Beograd ono kao negde ono moj glavni grad u nekom mom životu. Hvala ti puno, Kućo. Hvala tebi, eto. Hvala ti puno. Nadam se da nismo bili dosadni. Nismo, nemoj da molim. Koliko smo pričali? Pa tu smo, oko 3 sata smo tu. Hvala ti puno što smo najzad uspeli da se nađemo. Ja sam kriv, što nemam vremena. Pa, Basel, Beograd, Beograd, Basel, znaš, da, konstantno. Da, da. Dobro, korona je dosta poremetila. Između ostalog, verujem, posao te vuče stalno. Pa da, znaš, mi se trudimo da budemo stacionirani i oprezni koliko možemo. Da. Sada je već značajno lakše, posebno ako što je došlo leto, ali ono, prva godina je bila baš zeznuta, broj otkazivanja. Tu smo se i navikli negde na otkazivanja, jer sve je u 5 do 12. Znači. Eto, želim ti da dalje budeš, meni su neki drugari iz Hrvatske rekli za tebe da si popularan, tako da si popularan u celom regionu. Hvala Kućo, drugarima tvojim iz Hrvatske. Da ti reklamiramo, da. Hvala ti puno još jednom i želim ti sve najbolje u daljem životu i radu, da izađe ta knjiga da. Nova. Pozovi me ponovo. Pozovi neko kolegu, ima i među fudbalerima pametnih, veruj mi. Tako da ono, nadam se da će naći još nekoga. Napravićeš mi spisak koga da zove. Ja, ima par stvarno. Može, onda ću da ispadne. Da ne ispadne diskriminišeš sportiste. Evo, ti si dokaz da to ne radimo. Da, dobro. Hvala ti puno još jednom, stigli smo do kraja. Hvala svima. Hvala te. Ćao. Hmm.